Ćao svima i dobrodošli u najnovije izdanje Lab 76. Dobrodošli u izdanje koje će vam reći ko će biti šampion Moto Grand Prix 2023. Saznaćete zato što je tu gospodin Dejan Potkonjak. Ćao. Gde si neki? Ko sve titulu? Saznaćete u 3. satu i 46. minutu. Ili možemo u 3. satu i 76. minutu. Pa sad vi izračunite kada će onda da se desi taj odgovor. U 4. sata i 16. minuta. Ćao ljudi, jeste dobro, nadam se da jeste. Kliknite neki lep like za ovaj divan oktobarski dan. Zašto je divan? Zato što smo mi tako rekli. Prvo, da krenemo od onih važnih stvari. Mazite se i pazite se i budite dobri jedni prema drugima i vozite računa i o sebi i o drugima. Mi smo sad u saobraćaju, stigli smo sa sajma knjiga, ljudi, stiže i knjiga odštampana, videli smo snimak knjige F1 šampioni, sutra promocija 18 časova, ko je raspoložen da dođe da vidi sve šampione Formule 1, tu smo. Dakle, čekamo vas, čekamo da zajedno proslavimo taj trenutak, da pozdravim ekipu u studiju, dakle, imamo ovde pa i neke koleginice, moram priznati, ne mogu da reklamiram vaš website gde pišete o Moto Grand Prix, ali Maja Kvartararova, ni manje ni više, čekaj se da pravimo slavnu ličnost ovde. Stidljiva je još uvek, ali proći će to. Ekipa koja čeka, ovde imamo SIM ekipu, je li tako? Kako se zove ekipa? Lapsa, Lab 76 i imamo, evo jednog velikog poštovaoca ovde sa leve strane ispred dresa Jerrya Ricea i naravno Vladu DJ Governmenta za mix video, audio pultom i OBS-om. Tako imate pozdrav cijeli ekipa Infinity Lighthouse-a večeras, pozdrav svima vama, kliknite like, share and subscribe i ne zaboravite, oktober je mesec kada nosimo roze majice, zato što kaže Paja, slušamo roze poze i promovišemo naravno, to jest podižemo svest u borbi protiv raka dojke, devojke, molim vas, ne samo u oktobru, svakoga meseca, ali posebno u ovom oktobru pričamo dosta o tome, pa prekontrolišite se za početak, proverite da li je sve ok, ukoliko nešto napipate što ne bi trebalo da bude tu, kod lekara odmah i na kontrolu koja nadam se da će dati pozitivno, negativan rezultat, što znači da je to pozitivno, dakle nema ničega, a ukoliko je drugačiji rezultat, pa postoji mogućnost da se izleči ukoliko se na vreme detektuje. Zato i pričamo i to što ga spominjemo, dakle kancer ili rak dojke ne znači da će se nekom pojaviti. Ne, ajmo da budemo svi zajedno jači tako što ćemo da vodimo računa i o sebi i o drugima. Nama ste kao što uvijek i kažemo potrebne, tako da eto, molim vas da to obavite, nije teško. Desetak minuta maksimalno treba, tako da jedan dan dovoljno odvojiti godišnje ili u svakih 6 meseci da se to proveri. Kako teku godine, drage devojke, tako je i veći rizik, pa eto, molim vas, povedite računa, to je molba iz studija na kraju univerzuma. Inače, nadamo se da vam je lep dan i da kontrola će da kaže da ne postoji ništa, a kada je reč o lepim danima, sajam knjiga u Beogradu je u toku i to je uvek lepo. Mi vas pozivamo da odete na sajam knjiga bez obzira da li ćete doći na naš štand ili ne. Mi smo inače u hali 4, ulici Desanke Maksimović. Otiđite ljudi, potražite neku svoju knjigu, nađite neku ekipu koja ima vas slično interesovanje, ima predivnih zaista izdanja. Tako da, eto, to vam je poziv s naše strane. I ja ću da spomenem nešto što smo se upravo dogovorili zapravo, a to je... Hoćemo ovako, Ronnie O'Sullivan, ko je Ronnie O'Sullivan? Ronnie autobiografija, uskoro ćete moći da je kupite i kod nas na sajtu, nije u našem izdanju, ali kakve veze ima. Srednja zemlja je izdala ovu knjigu, to jest objavila, tako da znate ekipa koja će s druge strane imati i naše knjige, eto, trudimo se kao izdavači nezavisni da se podržavamo uzajemno. Ronnie koji ima koliko, 7 titula beše, ne znam više, ne mogu da izbrojim, čovjek zvani raketa, zvani titula i kažem, moći ćete da kupite kod nas na sajtu, ali gdje god je kupite, lepa je. A druga stvar koju sam našao, zatekao, ovo je bio poklon, inače, tako da hvala na poklonu koju sam zatekao. Znate zašto je, čekaj, vidim, da, dobre, lep dan. Zato što imam poklon za Dekija, paparapa, paparapa. A, je li dobar poklon? Jesam pogodio poklon, Jirgen, Deki, izvoli. Hvala, Srki. Najzad sam ubao, verovatno ima u biblioteci, ali pokloni nekome, Deki, poklonjeni poklon. Poklonu su zube nekako. Poklon, pa nije Jirgen u klopu, ali dobro, ima lep osmeh, tako da, Vlada je zadovoljan poklonom. Jesam pogodio ekipu, no, nisam otišao na pogrešan neki kontinent, tako da... Dekiša, kad sam je video ove, pisalo je Dejan Potkonjak, ne Jirgen Klopp, tako da sam morao da je kupim i da obradujem mog dragog prijatelja. Ovih dana nešto mi je bio zaribao, uslovno rečeno, ali ulje smo promenili.
Si mi dobro? Pa, bolje. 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 Pričali smo, možda nam Deki danas ne bude tu, ali rekao je da ću sve od sebe i borbenog duha stigao je da isprati. Sve okej. Okay. Sve okej. Okay. I eto ga, Jirgin, pa eto. Nešto sam dobro, nešto sam pametno pogodio. Ali dobro, nije baš da ne pratim, nego se vide tako neke fotografije, rekao, čekaj, čekaj, ovaj čovjek mi je iz nekog razloga poznat. Aj, grb. Elen, ko ne zna, gospodin navija za Liverpool ili ti popularni LFC i You'll Never Walk Alone, jel tako? Ani vi nećete You'll Never Race Alone sa nama, što se nas tiče. Dakle, vreme je da pričamo, naravno, o trkanju. Ukoliko imate neku lepu, naravno, želju, čestitku, vi se javite. Imamo, ne znam, ja, da, upoznao sam nečije roditelje na sajmu. Neće sad da dodatno blamiramo ljude koji su prisutni u studiju. Ali toliko su mladi da ih i blam kada spomenete roditelje. Pa vi vidite. Ali to je sve okej. Okay. Ej, ljudi, iza nas je vikend. Deki, šta kažeš na naslov? Nismo stigli da se konsultujemo, a? Si zadovoljen? Ma dobro. Okay. Nije loš. Okay. Jedno što ispane da je Martin dobio, ali a, okay. Pa dalje dobio. Pa, ili crno ili crveno. Pazi, palo je na crveno, palo je na Ducatijevo crveno. A misliš da je to? A, na to, na to. Možete pa i on je na nekom Ducatiju. Ali ljubičastom. Dobro. Pa sam onda, to je malo igra reči, palo na crveno, palo na banja. Možda stavim na Ducatijevo crveno, Ducati crveno. Promenit ćemo thumbnail da bude jasniji, da ne bude da ne ispane da čovjek dobio. Ali vidi, Pramak je slavio i ono je bilo jedna od težih scena. Ali da se vratimo malo unazad, iza nas je jedna čudna velika nagrada Australije. Pričali smo o kišnim uslovima, o tome da nas čeka možda i trka po kiši. Dobili smo u Moto3 kategoriji, donekli u Moto2 klasi, ako izuzmete 11 vozača koji nisu stigli do cilja, uključujući Čelastine Vjetija, koga je vetar odneo sa staze. Dakle, zastrašujuća scena, bukvalno čoveka odneo vetar, toliko je snažno duvo, Moto2 klasa nije mogla da izdrži i Vjetjev pad mislim da je bila kap u zaista prepunoj čaši. Bilo je vreme da mi ne volimo da prekidamo trke, ali ljudi, ono je zaista bilo opasno, opasno po život i na kraju, kao što si dalo pretpostaviti, otkazana sprint trka koja je inače pomerena sa subote na nedelju, to jest velika nagrada ili ti glavna trka je sa nedelje pomerena na subotu i dobili smo prvi skok, to jest salto unazad, Joana Zarca. Ljudi, ajmo jedan like za Joana Zarca i udrite po komentarima ko je bio zadovoljan što je Zarco najzad pobedio, a ja mogu da kažem šta sam ti rekao. Bazi, nisam verao, iskreno odustao sam. Jedan od komentara bio i Srki odustao. Odustao sam od Zarca, ali... Ali tako to bio, kad se najmanje nadaš. Bukvalno, veruj mi, nisam ga očekivao. U jednom trenutku mi je prošlo kroz glavu, Zarco će da pobedi. Razmišljam, čekaj, ovde se slažu kockice ka Zarcu, ide na peticu, ovo će da ode na peticu. Ali, deki, kakva trka. Samo kratak podsjetnik, Jorge Martin koji je vozio briljantno, ali izbor gume je bio rizičan. Ozbiljno rizičan. Uzeo je meku zadnju gumu na stazi koja jede zadnje pneumatike, prednja tvrda, svi ostali su imali pozadi srednje tvrdoće, dakle tvrđe jedinjenje od dva koje su na raspolaganju vozačima u Moto Grand Prix klasi pozadi i deki u krugu i po, samo ako po tonu, boa, kraj. Sa prve pozicije to na peto. To su gume kakve bih ja volao da češće gledamo ovaj u raznim automobilskim i moto takmičenjima. Možda prvo automobilskim. Da, to je to. Znaš, to je moment, to nema. To su ti rizici, da. Ti si riziko i okej okay što si da. Rizikao, to je, sad ćemo pa, ispričati. Pa malo je nedostalo da kalkulacija prođe. Da je bio pola sekunde sporiji u prethodnim krugovima, to je da je razliku držao na 2 sekunde umjesto na 3, možda bi dogur. To je taj moment, to je taj trenutak. Ali to su finese. To što smo rekli na početku, ili će da pobegne mnogo, jer sećaš se, stalno se vraćam na Mizano od pre, da li prošle godine ili pretprošle godine, kada je bila Jupotera za Banjajom. Banjaja koji je pobegao na početku i ne, znaš Fabio šta je u stvari ovde bio problem? Šta? Nije bilo sprinta. Nije bilo pripreme za veliku nagradu i nisi znao zapravo on je verovatno na pola rekao, ček, pa ovo nije sprint. Da. Moram dalje. Ne. Da. Baš njemu je bilo... njemu je najviše nedostaje. Baš je bilo teško. Ja, da nije Zarco pobedio, ja mislim da bi prvi utisak bio Martinova tragedija zapravo. Ali... Pa dobro, ali je nekako sračunati rizik je bio. Jeste. Ili sve ili ništa. I... jedna trka. Ali pazi. A nema njegovog sprinta gde neke dodatne bodove mogu da uzme. Tako da ovo u stvari bila prilika da
proba da vidi da li to funkcioniše, pošto još uvijek nije sve izgubljeno. Sad već u sledećim trkama takve kocke nisam baš siguran da smeju da priušte. Ovo je rizik koji se... Ovo je bila prilika, ajmo sad da probamo. Ako prođe, prođe super, ako ne prođe, nije toliko strašno. Ono što kaže Mark Marquez, Jorge je pokazao da je najbrži vozač na gridu ove sezone. Jeste, pokazao je. Mnogo puta je pokazao. Ali to ne znači da će osvojiti titulu. Ne znači, nego samo je za njegovo samopouzdanje bitno da je i dalje najbrži vozač na gridu. Pazi, ovo su... A sve ostalo treba da se spakuje. Dragocene lekcije, imao ih je puno i Peko Banjaja. Jeste. Peko Banjaja koji je odvezao za mene jednu od najmudrijih trka. Tu sam gde sam, čekam, znam da će da se potroše gume. Hajde, Peko Banjaja koji je izjavio, koji je završeno na poziciji broj 2. Pa ovo je Rossi stil. Mislim, mi sad ovo nešto nekako analiziramo neke drugačije načine kako Peko vozi, ali kako bih rekao da ne zvuči ni podaštavajuće. Ovo je već viđeno. Mislim, on ima s kim da priča. Sa druge strane, tu vrstu samopouzdanja da može da kontroliše trku i sa nižih pozicija. Jer vidi, ono što se meni svidelo, dakle, prvi kroz ciljine se prošao Zarko. Stani. Ne, čekaj, predugo smo čekali ovaj trenutak. Ja se zaista izvinjam svi koji danas na sajmu knjiga. Ko će da osvoji titulu? Sada ćemo da se stavimo u, znaš, kad upališ prosto time machine, ali ne, kako beše, bullet time je bio u Matrixu, ili imaš, kako kada se, time nije time sphere, kako se zove efekt kada mađioničar baci magiju gde se usporava vreme. Dakle, neko stazi s polje. Zašto? Joan Zarco, ljudi, mora da dobije svojih 5 minuta slave. Nosi broj 5, ne zamerite, vratit ćemo se na titul, jeste najveća priča. Ali ja ne mogu da se otmem najvećem utisku onoga dana. Uopšte nisam razmišljao o tome ko će da osvoji titulu, šta se dešavalo u trci, već o tome da je Joan Zarco, deki, posle 7 godina čekanja najzad pobedio u Moto Grand Prix klasi. I pri tomu niko ništa nije poklonio. Niko, ne da mu nije poklonio, nego je na kraju morao da otima klubskom kolegi. Dakle, jedina zamerka koju imam je što to nije učinjeno i prošle godine na Tajlandu, ali to je u redu, to je neki moj problem. S druge strane, sada je došao, odlazi iz Ducatija, ide u Hondu, odlazi iz Pramaka. A vidiš, to je nekako kad ljudi zvanično odlaze iz Ducatija, nešto im se pozitivno krene da se Fabio dešava. Fabio Di Gianantonio je treći prvi put u karijeri na pobjedičkom postolju. Između njih je svetski šampion, takođe na Ducatiju, ali prvo pobjedičko postolje za Diđu koji kaže sad kada uživam, otimaju mi moju mašinu. Da, Diđa, ali gde si bio do tog užitka? Tako je. To je najveći problem. Ja zaista to zovem efekat Colina Edwardsa. On svaki put kada bi mu rekli Colin nema ugovora za sledeću godinu. Eto ti ga, Colin na pobedničkom postolju. I onda dođe njegov veliki prijatelj Valentino Rossi dok su vozili u fabričkoj ekipi Yamaha i kaže, pa nećete valjda da otpustite Colina. Super, testira gume, evo ga na pobedničkom postolju i Colin dobije još jedan ugovor. E sad, za Diđu je bilo kasno, došao je Mark Marquez u ekipu Gresinija, ali nasmejan i agresivni Diđa koji dolazi do pozicije broj 3 i Zarco koji dolazi do pozicije broj 1. I moram da se vrata. Pogledajte da, šta nije, je trka da nije imala. Bilo, da nije bilo tih odluka Marka Marqueza, možda ni Gresini ne bi žurio sa svojim tako je. Odlukama. Zašto da žuriš? Ajde da vidimo. Pa dobro, da, posebno ono što stalno pričamo. Diđa ima svoga duta u vidu Karla Perlata, menadžera, tako da imao bi on dobru poziciju, ali ovo je, mislim, bukvalno kad sila dođe, imperija, moraš jednostavno da popustiš. Pa kažeš, da. Zašto bih, pri čemu, zahvaljujući zime Luigi Dallini, šefa Ducatija, smo spoznali da je zapravo Ducati bio zainteresovan. Ali vratit će se Jedi sledećeg godina. Čekaj, od danas se zvanično zove Jedi. Ko je Jedi? Fabio Di Gianantonio. Fabio Jedi Tonio. Ajde da vidimo da li može Jedi da se vrati u priču. Ali dobro, pazi, povratak Jedi-a, to bi bilo lepo. Pazi, moram da ugasim, ovo sam upalio na sajmu da bih imao obaveštenje da čujem u buci da li neko zove, piše i tako dalje, ali vidi, opet pokušavam da se vratim ipak na Zarka, ali ne vredi. Pogledajte šta je ova trka imala od priča. Prosto ne može samo na jednog čoveka da se fokusira, ja ne mogu da se fokusiram samo na jednog, pokušavam na Zarka, ali Fabio Di Gianantonio, pazi, odjednom izgleda tako dobro, moćno, sigurno, samouvereno. Ti gledaš čoveka koji, pa gde si bio do sada?
Znaš, imamo ga brzog u Indoneziji, imamo ga brzog u Australiji, potpuno dve različite konfiguracije staze i on koji uživa nasmejanje. Prethodne nedelje u zatvorenom parkištu, prvi put u karijeri, kao četvrtoplasirani, najbolje plasirani vozač nezavisne ekipe, sada kao treće plasirani sa peharom u rukama. Šta ti je trenutak? Šta ti je? Ali... Pa ne, nekako kao da je ta Markezova odluka i njemu nekako skinula teret sa pleća, jednostavno sad rasterećen vozi do kraja sezone, sad eto, nekako krene ta priča, pa krene sve da ti se otvara u nekom trenutku kome to ne treba da se desi, već je trebalo mnogo ranije da bude tako, ali generalno taj muđelo prošle godine trebao da bude neka prekretnica, pa se nije desilo i... Nije se desilo. Eto, sad je ovo sve malo zakasnelo, ali najvažnija je stvar da on pokazuje da je stvarno dobar vozač. Jer što se njega tiče, čitava ova trka i tempo koji je imao, uopšte ne mogu da budu slučajni. Kao što rekao, da je samo Indonezija, da je samo Australija, Australija i Indonezija. To je sada već forma. Ono što je problem je što je poput Jorge Lorenza ušao u formu u momentu kada je izgubio ugovor sa Ducatijem. Ono što je problem je što je Joan Zarco pobedio kada je izgubio ugovor sa Ducatijem. Ono što je problem je što je Didžan Antoni isto to radio kada je izgubio ugovor. Kao Kračlov, ko je sve bio. Ne? Kao Kračlov, isto u Australiji se sjećaš kad je otišao iz Ducatija, bio malo na pobedničkom postoju na fabričkom Ducatiju. Dakle, da bi pobedio na Ducatiju, Jack Miller prošle godine otkaz. U finišu sezone. Jack Miller prošle godine, isto, uvijek ista priča. Da li je to neki pritisak u Ducatiju koji nestane kad, znaš, ok, tako gotovo. Takozvani Ferrari pritisak. Jel pronalaziš sličnosti? Pa, to su ti mentaliteti, što ne bi bilo sličnosti. I te moćne ekipe gde se navija za fabriku zapravo. Ali, ja ću da nas ponovo vratim na Joana Zarca. Deki, Valencija, 2016. Tada je završavao svoju drugu šampionsku sezonu u Moto2 klasi. Kraj godine, 13. novembar 2016. Poslednji skok do pre dva dana, tri, zapravo Joana Zarca salta unazad. I malo su kolena klecnula unapred. Ali dobro, u formi on i dalje nije problem. Izveo je ponovo. I dobra stvar, nosi se kaciga. Nosi se kaciga. Tako da, nisam se bojao za njega da će da uraditi. Ali bilo je dobro i pri čemu gledaš onu redarku koja stoji pored i ovako kao stidljivo drži telefon, kao ne vidi se telefon, ono zeleni telefon na narandžastoj pozadini i vidiš je kako snima sve uz osmeh, ali svi bili nasmejani, publika koja aplaudira i Zarco koja kaže ajmo publika i dobija podršku sa tribina i pri čemu završnica, momenti kako se pozicionirao da bude drugi na ulasku u poslednji krug, napad u Honda, ne, u Jack Miller krivini, u četvrtoj krivini. Pa sve taj manevar je u principu nešto što mu je nedostajalo sve ove sezone. Uvek je imao neku zadršku kad dođe do te pozicije da izvede taj pobedničko preticanje. Uvek je postojala neka situacija koja ga je sprečavala u tome, a najčešće je to bila to njegov džentlmenski odnos prema kolegama iz ekipe ili u okviru marke i onda je stalno kao da imao tu neku potrebu da poštuje te situacije, iako ne verujem da mu je neko naređivao, ali on je jednostavno takav je njegova priroda. Videli smo i posle trke i ta proslava onako suzdržana bukvalno na taj neki njegov džentlmenski način i zbog svega toga je to još dodatno bilo onako simpatično. I ono što je super bilo upravo ta najava. Plakaću u nekom trenutku, ali ne sada. Fenomenalno. I ta suzdržanost njegova i neko danas prokomentarisao na samom kaže, pa on nije promenio izraz lica čak nikada je pobedio. Jeste nam najavio suze, ali dotukla ga je Marceljeza. Marceljeza kad je odjekivala, samo vidiš kako nekad suze kreću. Nekad je tako bilo. Ljudi su onako imali i respekt prema svojim rivalima i prema auditorijumu i... Sad se to malo izgubilo, ali mislim ne zameram ni drugima, ali Zarco je jednostavno pokazao kakav je sportista i kakav je veličina u tom pogledu. Ono što je zanimljivo bilo na kraju trke je bilo što je rekao, opisivao je zapravo činjenicu da samo da voziš motocikl, da zahteva enormnu količinu energije i da je on zapravo jednu trenutku sebi rekao, ok, možda moram da prihvatim da se verovatno ovo neće desiti. Ali kao konkurent, kao takmičar, moraš posjedovati taj mentalitet da uradiš svoj posao do kraja. I u jednom trenutku to postane toliko
zapravo napeto, da moraš da se skoncentriše samo na sadašnjost i u tom trenutku sadašnjosti koji jedino postoji zapravo, možda ugrabiš taj trenutak. I baš je ugrabio trenutak u najtežem momentu za svog klubskog kolegu. Paolo Campinotti, šef Pramaka, ja mislim da je bio u potpunom šoku. Nije čak ni skinuo jaknu, došao je da pokupi to pobednički trofej u čast Joana Zarka, što treba da uradi, pošto je to prva pobeda Joana Zarka u karijeri. I ne tako veliki broj pobeda u istoriji ekipe. Ako pogledamo je peta pobeda u istoriji ekipe, nije mala stvar, a opet s jedne strane verujem da mu je srce sišlo u pete, jer čovek koji može da mu donese titulu šampiona sveta, da Pramak postane šampion, ja mislim da je to ova godina i to je to. Kao što je Gresini imao, ok, vidjet ćemo s Markom Markezom da li će se stvari promeniti, tu šansu sa Eneom Bastianinim, ali ne dolazi to svaki dan. I vidiš Campinotti koji stoji, ali potpuni šok. Pri čemu sve je uradio legitimno Joan Zarco. Nikakvih problema, nije se žalio ni Martin, niko se tu nije žalio. Spektakularno, Phillip Island, klasično trkanje. Nema Martin šta da se žali, jednostavno. Njegova sudbina je bila drugačija ovoga puta, a sa druge strane, ako je neko imao neke predznake šta će se desi Martinu tokom trke, to je bio Zarco i na njemu je samo bilo da održi svoj tempo i da bude u pravom trenutku na pravom mestu. Čovjek koji je poznat po ovaj čuvanju pneumatika, sigurno je dobro znao šta sledi Martinu posle tempa koji ima, jer za to su se spremali u principu. Da, i rekao je da je znao da će u završnici trke, što je već običaj postao, biti brz, i rekao iz nekog razloga, ja uvek na kraju trke na potrošenim gumama imam tempo, ovoga puta je sve uradio kako treba da dođe do pobede, ali upravo nešto što je bio veliki problem za Zarka, zapravo ironije, da taj njegov stil vožnje koji čuva gume često ga dovodi u loše situacije, pošto je Martin pokazao, moraš da trošiš gume od samog početka, taj moment koji nekako nikad nije pretvorio u pobedu, Zarka ovoga puta sve složio kako treba, i da Martin nije napravio grešku, prilika se ne bi ukazala, grešku u izboru pneumatika, ali se prilika ukazala. I Zarco je, kao što si lepo rekao, da ranije to nije radio, najzad zgrabio i doista ne aplauz, potpuni haos, pri čemu trka, u jednom momentu razmišljaš, pa dobro, odjavio se Jorge Martin, Banjaja gledam, vjerojatno će biti na poziciji broj 2, jer to je ta progresija, to je to napredovanje Francesca Banjaje, koji čeka, štedi, pri čemu, zanimljivo je kako je rekao, pustio sam druge, takođe da sustignu Martina, da uvede više ljudi u celu žurku, ne bi li Martinu oduzeo što više poena može. Šahovsko razmišljanje, kao što se biciklističko. Biciklista, to. Ali, ej, to je svetski šampion. Ti, dakle, si u tom trenutku toliko siguran na sebe, ti voziš jednu super brzu trku, jer pa, tempo je bio žestok. Znaš kako, on je sad vozač stvarno sa mnogo iskustva i jednostavno. On bukvalno iz krivine u krivinu može da prepoznaje situaciju i da već otprilike diriguje šta treba da se uradi u određenom trenutku. Znači, ne samo što se tiče njegove vožnje, nego i vožnje ostalih rivala. I upravo izanalizirao i rivale. Jedino što je rekao, nisam baš očekivao da ćemo sustići Martina. Iskreno je rekao, nisam očekivao, ali kada sam video... Pa znaš kako, verovatno je i Martin i Pramak, u stvari gledali su na tu kartu tog lošeg / hladnog vremena. Međutim, očigledno da taj neki možda i pad temperature koji se desio nije dovoljno uticao da te pneumatike zamrzne za još 2-3 kruga. Jer bukvalno, kako si rekao, u trenutku kad su počeli da gube prijanjanje, to je bilo momentalno. Tako da, ono, klasika šta se dešava sa takim profilom guma u tim situacijama, recimo kad je toplo vreme ovako u ovom promenljivom, možda su se oni nadali da će moći da se provuku, ali verujem da su i oni negde, pošto po njihovim reakcijama se videlo, i oni su negde znali da postoji velika vjerojatnoća da neće uspeti. Videlo se da su svi bili šokirani. Ja sam bio šokiran, iskreno. Jer razmišljam, u Indoneziji smo svi čuli da meka guma nije dobar izbor za trku. Ok, niža je temperatura, drugačija staza, ali ti meku stavljaš na ostrvu Filip za 27 krugova gde se... Od čega 20 imaš ludački tempo. Slušaj tempo. 1.29.0 je drugi krug. 28.8, 29.0, 8.9, 9.5, 9.4, 9.3, 9.5. To je Martinov tempo. 9.7, 9.5, 9.5, 9.9. 13 krugova ispod 1.30 on vozi. On lomi... Inače, koliko, znaš koliko traje sprint? Koliko je trebalo traje? 13 krugova.
Dakle, bukvalno u momentu kada bi se sprint završio, njegov tempo počinje da pada. 1.30,2, 30,2, 30,2, 30,3, 30,6, 0,8, 0,8, 0,9, 0,7 i onda 23. krug, 31,2, 1.3, 1.2, 1.7, 32.7 u sva ona preticanja, a Zarko pritom, koje krugove ima? Od 1.29, 9, 6, 5, 7 i tako dalje, do 13. kruga. Kao po komandi, u 14. krugu pada tempo, 1.30, prvi krug spori od 1.30, ali 30.0, 32, 33, 3.2, 3.4, 3.5, 3.6, 3.2, 3.4, 3.7, 3.8, 3.6, 3.8, 31.3. Druga polovina trke je bio fenomenalno, o, Srki veliki je stigao, pretpostavljam ste došli po ključeve. Oće da otključa, gastro, čekaj. A ja sam mislio, deki, da mu bacimo. Pa on čovjek konfuzivni linijaš. Pa znam. Misliš da može da uhvati? Hvata ljude. Srki, pod kontrolom. Dakle, pod kontrolom. Zadovoljstvo videti te. Pripremamo. E da, meksička žurka je u nedelju za Formulu 1 od 16 časova. Kreće koktel party, valjda, ali tako? Koktel party. 18, izvinjam se. Od 18.00, od 6 uveče, to sam htio da kažem, ali dobro. 18 uveče, onda 20 časova i 30 minuta pre-race show, od 21.00 trka. Što se tiče Tajlanda i Moto Grand Prix-a, ne znam da li će se to nazvati žurka. Možda ako reko sa aftera dođe, pa dođe na Tajland, ali moramo da proverimo da li ćemo organizovati, pošto prošlog puta bilo toliko rano da otprilike vrapci i mi smo gledali zajedno, ali dok se naviknemo svi, ali mislim da će Tajland biti. I vrapci su se zbunili. Otprilike. Ali koji vrabac je uleteo, bilo mu je zabavno. Srki, uživaj. Ćao, Srki. Lepo veče ti želimo. Elem, trebalo bi Moto Grand Prix da se prikazuje, ali to ćemo se obavestiti. Pratite naše društvene mreže, Instagram, TikTok i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, kada je reč o Australiji, dakle, gde smo bili, deki? 27 kruga, pročitali smo tempo Joana Zarka, zaključili da... Da, Joan Zarko, ovaj, taj njegov ritam koji je, kao što si rekao, drastično opao i ovaj, od tog 14. krug, je li tako, 13. na 14. krug i otprilike ono što smo rekli na početku, onako polu šali polu zbilji, ovaj, eto Martin da je bukvalno te 4 desetinke štedeo po krugu, možda bi uspeo da napravi rezervu guma da izdrži ta neka dva kruga, da proba da se odbrani, tri. Pa, ne, mislim, ne mora se znači kruga. Da bi to bilo, ali... Znaš kako, da je stigao do osme krivine, mislim da bi ostao na pobjedničkom postolju, ali da bi to bilo otprilike do maksima. Brzanje su mu baš bila loša, tu je bio ovaj veliki problem. Pa nije više ta guma mogla. Jednostavno vidio se da ne prenosi, ali ima tu par detalja mnogo važnih. Gde je Fabio Di Giannantonio napao? I to mi je bilo super. Često se zaboravlja koliko je agresivan zapravo vozač Francesco Bagnaia. Bagnaia zbog svog tog nežnog izgleda, baby face-a, sporog govora, uvek izgleda kao nežan. Da, izgleda da tako i vozi u stvari. Ali kada pogledaš preticanje njegova, preticanje su ekstremno agresivne. To je ono što me Marko Beceki rekao par puta. Full send, išao si na to ili, i moraš da se skloniš. I to ne znam da li je običaj kod šampiona, ali je stvar u tome što zapravo dođeš u situaciju da gledaš Bagnaiin manevar u osmoj krivini. Ono je bilo Diđa skloni se, bukvalno, na polovini trke, međutim... Ili Diđa skloni se, ili kad sam gledao ovaj, ponovljeno, ovaj, ne usporeno, nego u realnoj brzini, kao da je Diđa pokušavao da uhvati manevar, da ode malo šire da bi na izlasku ovaj, uhvatio bolji zamah za sledeću krivinu i kao da je Francesco u stvari predvideo da će to da se desi i već je pre nego što je došao u liniju sa Diđom, već je krenuo taj manevar, verovatno nekim njegovim potezom je Diđe otkrio u stvari šta će da uradi, naravno već kad u perifernom vidu vidiš crveni crveni Ducati, naravno da Diđe nije želo da ulazi u bilo kakav duel i jednostavno je bilo da će Peko proći u toj situaciji. Ali Binder, ja mislim da je, da li Diđa ili Binder napao upravo u osmoj krivini. I to isto bilo zanimljivo, kako, šta su sve pohvatali tokom trke, to ono što si rekao za sprint. U sprintu možeš da naučiš mnogo toga. Konačno videli smo u Formuli 1 koliko je sprint zapravo pomogao
u pripremi trke. I morate pristati da mi se sprint sve manje dopada u Formula 1, nikad mi se nije preterano dopada, sad mi se tek ne dopada. I ono malo pa, mislim, suštine lutrije da za nestalo. Pripremu trke koristiš trening. I šta će ti sprint onda, bukvalno? Ovde je sprint malo drugačiji. Ne, ovde, da, ovde je druga priča, ovde ono, mislim, ja stojim i dalje iza toga, bez obzira koliko god nam je zanimljivo, kao što jest i tako dalje, to je enormni pritisak na vozače, psihofizički, tako da meni se sprint iz tog razloga ne dopada. Ovo, što se tiče naše zabave, apsolutno je pun pogodak, ali, ne znam, treba dobro odmeriti sve. Na kraju godine mislim da ćemo sumirati utiske, mada ne znam ni kako bismo sve odmerili, pravo da ti kažem. S obzirom na činjenicu da dođeš u situaciju da na kraju kažeš šta, da li možemo da dokažemo da je sprint bio taj koji je prouzrokovao veliki broj povreda ili problema ili odustajanja ili nešto, znaš, ne znam kako da korelacija se stvori uopšte. Ima utisak kao da se stvara, da se svodi na utisak zapravo, osim da čujemo vozače koji imaju šta da kažu. Pa, znaš kako, suština, mislim, nije to sad nešto spektakularno teško odgonetnuti. Dosta bodova je u igri u sprintu. Nije to ono kao, sećaš se kako je u formuli krenulo, kako je beše 3-2-1 je nešto počelo. Znači, bukvalno neki beznačajni deo gde pri tom te bodove osvajaju favoriti uglavnom. Znači, potpuno promašen koncept te čitave priče. Ono što i vi zastupate i u prenosima, što se tiče Formule 1, jedino zanimljivo bi stvarno bilo da se voze jedne kvalifikacije, a da se u sprintu startuje obrnutim redosledom, barem za prvu desetoricu. Nešto da dobiš. Nešto. Sad, pošto tu nema ni te neke tog nekog tereta, bar vezano za te bodove, to je u Formule 1 tako kako je. Što se tiče Moto Grand Prix-a, videlo se ove godine, mislim, tu stvarno dolazi velika količina bodova u opticaj i sa tako malim brojem krugova jednostavno vozači su prinuđeni do starta budu agresivni i onda eto, već od prve trke smo imali to što smo imali, da imamo krnju sezonu, da dosta vozača koji bi u određenoj situaciji prilično promenili poredak u samom vrhu jednostavno ne voze zbog težih povreda i jednostavno tako je kako je. Mislim, imali bismo mi verovatno neke povrede kao što smo i ranih sezona imali tokom treninga i tako dalje, ali ne bi bilo ovoliko kontakata, toliko udesa da je dvojice više vozača učestvovalo. To je u stvari taj glavni problem sprinta. Kako god pogledaš, Žarko je zapravo pobedio u subotu i neko je rekao da bi Žarko pobedio, mora da se vozi u subotu. Ili mora bude nevreme. ali, pazi, nije bilo nevreme, nego ne, mora da se sprema nevreme. Mora da se sprema nevreme. Mora da se sprema nevreme da bi pobedio Žarko, ali jeste pobeda u subotu, još od velike nagrade Holandije, koja je 2015. Nismo imali trku u subotu, tada je to bila tradicionalni dan zapravo za trku i nešto što je bio običaj. Pa vozi se u subotu, zašto? Pa u nedelju se ne radi. Ko radi u nedelju? Niko nema u nedelju da rada, dakle, ni profesionalni motociklisti nemaju što da traže na stazi u nedelju. Ali to je nestalo, uniformisano je sada sve. Dakle, bukvalno, i ti sad dođeš u situaciju da kažeš, čekaj, subota je ipak možda lep dan za trkanje, makar sam ja bio u zonu, ej, čekajte ljudi, ovo uopšte nije bilo loše. Ali ogromna radost, zaista, nekako tako jedan drag čovjek da pobedi, kad sve analiziraš, da, pobjeda koja je nekako mogla, morala, kako god da se desi mnogo ranije, nije se desila. Sada kada više nikad, kada smo odustali svi, ali sjeti šta smo rekli. Kada smo spominjali Žarka prošle nedelje, ne kažem da smo predvidili ovo jer nismo, ali smo rekli, a ukoliko želi pobjedu, pošto odlazi u Hondu sledeće godine, to je ovih šest trka, to je ovih pet trka, i iskoristio je šansu, sada ove naredne četiri, baš me zanima kako će biti raspoloženje u njegovom kampu. Pazi, jedna velika stvar je skinuta sa dnevnog reda, ti si sada pobednik u Moto Grand Prix klasi. Vjerujem samo što se tiče njegovog, da će biti isto, možeš sliku da ponoviš po završetku trke i njegovo ushićenje nadalje i imaćeš verovatno isti izraz lica, tako da ne vjerujem da će to nešto mnogo da se promeni što se njega tiče. Mislim da je on jednostavno takva osoba, da, znaš, nema tu sad nekog onog emotivnog rasterećenja kao što imaju i drugi, tu mislim da je Žoan Žarko i dalje isti, samo onako sad malo, ne znam kako bih to rekao, jednostavno ispunjeniji, zato što eto, desilo se to što nema šta, mislim, može on to da prikrije kako god hoće, to je san svakog vozača da pobediš na Grand Prix-u i da eventualno postane svetski šampion, mislim, to je, zbog toga se baviš time, nema šta.
Ali lep tako trenutak da, i za baš, pobedu. Da, da, baš lep trenutak. I ono što mislim da je važno, Hondi će prijeti takođe. Biće čovek koji, pretpostavljamo, će najviše testirati za Hondu naredne godine i baviti se razvojem najnovije Honde. Honda koja je deluje da i dalje bez kompasa, bez jasnog smera. Kako Casey Stoner rekao, bez zvezde vodilje. Da, da. E, pa to ti je to. Nemaš, gde ti se vernjača? Ako ga se sete za dan bezbednosti, sete se. Bio je lep reel, vidi se koliko je tužnu facu imao gledajući na monitor. 1,7 sekundi za ostatka, čini mi se u tom trenutku bilo na monitoru. Ne znam sad da li je bio Marquez ili Mir. Neki krug je bio, tako da... Nije valjda neko bez veze taj reel snimao. Bez zvezde se vernjače, izvinjam se, na severnoj polulopti, a bez južnog krsta na južnoj polulopti. Rekao je zvezda vodilja, tako da nije ništa. Ne, ali da konstatujemo, Polaris se dole u Australiji, tamo dole ne vidi. Dakle, morate, ako tražite kako da zapravo, ako se svedete negde na nekom okeanu, na zvezde kao, jel te, navigaciju, morate naći takozvani južni krst, gde imate krst koji kad spustite na horizont dobijete jug zapravo, pošto se Polaris ne vidi. Polaris je gore, u svakom slučaju u odnosu na sever i jug. Ali, da se vratimo nekim drugim važnim pričama, posle možemo u kosmosu, moramo da živimo u kosmos, deki, i ti ja smo se značajno upravo pogledali, ali dobro, o tom potom. Joan Zarco je pobedio i uz tu pobedu, ne znam kako će biti psihološko stanje, ali vidi, on sada odlazi kao pobednik, stiže u Hondu, testiraće tu Hondu, ne znamo da li će biti u Repsol Hondi, nemam pojma i dalje koga će Repsol Honda zapravo da angažuje za narednu sezonu, raznih kombinacija, nije još osvanuo nigde Remy Gardner, tako da naš eksperiment za sada nije urodio plodom, ali dobro, polako, daćemo im još 7 dana, možda je suviše duboka priča da bi stigla tako brzo do vrha. Kako god pogledate, ljudi, Zarco pobedi, ja ne znam ko nije bio budan posle one trke, dakle koliko poruka sam dobio i koliko je bilo informacije, svi su vrištali, Zarco, najzad Zarco. Sad već 2 dana kasnije nije toliko važno u kontekstu šampionata, jer se vraćamo borbi između Francesca Bagnaia i Jorgea Martina, ali trenutak, kažem, stazi s polje. Neka sve stane sada. Neka Zarco uživa u svom trenutku, Marseljeza intonirana i mislim da nije bilo nikoga kome nije prijela ta pobeda osim Jorgea Martina, ali čak i njemu verujem da je prijelo što je klubski kolega zabeležio trijumf, dakle bez obzira da li su bliski ili ne, prosto Zarco ima taj jedan šarm i jedan duh koji jeste malo patine onako starih vremena, ali kako god pogledate, sa 33 godine još je to mlad čovek, ide u Hondu, sada kao pobednik i idemo dalje. Petica, za čistu peticu, dakle, salto nazad, ne jedan, dva, bar dva registrovana, jer se posle ponovo popeo na Ducati i ispred garaže obavio još jedan skok. Mislim da je stekao samopouzdanje posle ovog salta unazad. Ali, deki, baci ga. Dožive smo mi da Zarco skoči salto unazad. Bravo. Nemam ništa da dodam za Zarco, nema potrebe dalje analizirati previše. Samo nam je lepo. Ostao još Canet da pobedi. E, da, ako Canet nije mogao, možda će Canet. Da, kad je rekao, hajmo Canet, ukao rekao, ups. Dobro, da, to su te zavrzlame. Dobro, hajmo Arone. Može tako, tako ćemo izmisliti. Svaki sledeći intervju tražiš prvo ti izgovore svoje ime. Ali kako ti, ne, na što je najteže bilo, kad smo pitali Mira, kako se izgovara? Pa možeš Juan, možeš Juan, možeš Joan, kako god hoćeš. Pa rekao, pa ne, ja bukvalno to rekao. I ja sam kao, pa dobro, ali kako bi trebalo? Pa kažem ti, Joan, Juan, mislim, pa, moja porodica kaže Joan, ali mi zovu i Juan. I ja kao, okej, okay, čekaj, sad se voćem kao u crtanom filmu, kao da me povučeš za nos. Ali vidiš čoveka koji je potpuno iskren, jer mislim da mu je dosadilo više kako su ga sve zvali i pristao na sve. Samo prestanite da me pitate otprilike. Ali rekao, Joan bi bilo ime kako bi trebalo da se izgovori. I onda smo rekli, važi, Joan Mir. Okej. Okay. Onda od Aleksa Espargara do Aleša. Onda je rekao, ne Aleš, nego Aleš. E, rekao je, sad ljudi, aman. Dakle, sad je i Aleš još. Rekao, Aleš, Aleš si postao, tako da znaš, pravilne lingvistike nam to dozvoljavaju. Hvala, lepo, doviđenja. E, tako da, mada se buni dalje, ali se žao mi. Kako god, ne možemo Aleš, ne Aleš. Ne, Aleš, ne, ne ide. Razumete, imate to u pravilima lingvistike. Kako god da ga zovemo, Aron Canet, čekamo tvoju pobedu. Tako da, eto, držimo mu palčeve da će u skorije vreme da se desi, jer je neophodna. Ali doći ćemo do Moto dvojki. Hoću da zaključimo, što se tiče Zarca na nivou to pobede. Bravo.
Bravo, Joan. Ajmo sad, daj, sad Luka Marini. Čekaj, sad Luka Marini, njega niko više ni ne spominje, ali postoji razlika. Joan Zarco je dvostruki šampion sveta i to je Marquez rekao. Na pitanje šta misli, kaže, pa on je dvostruki šampion sveta Moto2 klase. Jedini uzastopni šampion Moto2 kategorije, ikada. Jedini koji je odbranio titulu u Moto2 kategoriji. I vozi GP23. I vozi. Da nije neko preterano iznenađenje. Trebalo bi. Ja, znaš, sad sam shvatio zašto je ne odgovara GP23. Previše se poklapa s njegovim brojem. Kad bude, inače, Enea ni ne zna koji motocikl vozio prošle godine, pošto intervju rekao, prijao mi više GP22. Enea vozio si GP21, ali okej. Okay. Da, to bi bilo simpatično. Više ni ne znaju koji motocikl su vozili. Kako god pričat ćemo i Enea i Bastianinu, ali da se okrenemo mi borbi za titulu šampiona sveta. Ljudi, ovo je kao plima i oseka. Dođe jedna trka je za jednog, druga trka je za drugog. Ne vidim da je Banja je završio posao, ne vidim da je iko u nekoj fazi u kojoj će samo, ne znam, Martin je bio najbrži dva puta za redom i u oba navrata nije pobedio. To treba prevazići sada. I Banja je pokazao da ima taj kvalitet. Kvalitet da posle greške, tu grešku prestane da pravi, osim čudnih bizarnih padova u trkama, to izgleda njegov potpis i dalje, ali neke greške koje napravi i dalje koristi da budu stepenice njegovog razvoja. Da, ali da koristi loš dan rivala. To takođe, to da. O, to da. Oportunista, baš iskoristio priliku i fenomenalan manevar. Poslednji krug, dakle, Banjaja koji to i opisao. Ako obratite pažnju na snimak, Francesco Banjaja na ulazku u četvrtu krivinu ide na spoljnu stranu. On je zapravo planirao sa spoljne strane da napadne Martina, pošto je sledeća krivina u levo i da zapravo ostane sa leve strane Martinove i kada dođe Sibir, tako se zove krivina, da on ima prednost. Pazite to razmišljanje. Ali u deliću sekunde Zarco uskače kod Martina, Martin koji mora blago da ispravi motocikl, otvara se dovoljno prostora i Banjaja koji samo ovako skreće desno agresivno i uskače na poziciju u tom trenutku broj 2, tu i ostao. I Martin koji je odjednom sad potpuno destabilizovan, gde ja mislim da mu je sve, samo su sve kockice popadale. Ajde Zarco što bi pretekao, nego evo ga sad i crveni Ducati. Moram da promenim thumbnail, dakle Ducati crveno. Dobro, na fabričko crveno. Jao, pala je, jao, palo na fabričko crveno. Eto, smislili smo. U svakom slučaju, opet Banjaja, iskusno. Ovo je na iskustvo sada. Ovo je, to često spomenju vozači, igrači koji dođu u neke pozne godine karijere i objašnjavaju, ovo sada više nije na brzinu ili na veštinu ili na fizičke predispozicije, ovo je sada na znanje. Dakle, ovo je sada na iskustvo. I ti vidiš čoveka koji, pazi, on ozbiljne stvari prokalkuliše u trenutku dok vozi brzu trku. Pa, znaš kako, ne samo to, tu je još postojala kalkulacija, niko u tom trenutku nije znao da li će se sprint voziti u nedelju ili neće. Mislim, velika verovatnoća bila da se neće voziti, ali postojala mogućnost da se vozi. I sa ovakvim Martinom na glavnoj trci niko nije Peku mogao da garantuje da bi u nedelju bilo nešto bolje za njega. Znači Martin bi ono, velikoj verovatnoći pobedio u nedelju na sprintu. I u stvari Martinu je čitava ta situacija sa lošim vremenom na ostrvu Filip u stvari poremetila apsolutno sve planove, ili da je trkački vikend išao onako kako treba, njegov sprint bi bio ovakav kako je bila ova glavna trka do tog 13. 14. kruga, a onda bi sledeći dan, kao što je tako bilo u čitave sezone, potpuno rastarećeni, ulazio u ovaj glavnu trku i ovaj na stazi gde je generalno dobro tokom čitavog vikenda, on bio u glavnoj trci, mogao da računa na veliku količinu bodova. Ovako, sve mu se istumbalo, sve se promenilo. Morao je rizičnije da vozi ovu glavnu trku i eto, uz nedostatak sprinta u nedelju, ono, zbir bodova nikad manji. I automatski se sve odrazilo na šampionat. Ono što je pitanje sada, da li može da ima kvalitete, to je da li posjeduje kvalitete Francesca Banjaje koji je znao da kaže, ok, ovo je bila greška i analitički pristupi problemu kao prošle godine na početku sezone kada je počeo da odbija da testira nove delove i rekao, ne, mi moramo da promenimo način na koji se ponašamo, u suprotnom nigde nećemo stići. I on je počeo da se ponaša drugačije, to jest prestali su da testiraju delove, svi testovi su otišli kod Zarca, a on je dobio motocikl koji je proveren i koji je
podešen onako kako treba da bude prema njegovim zahtevima i došli smo do toga da zapravo mi gledamo u celoj priči čoveka koji na kraju osvaja titulu šampiona sveta. I ne samo to, posle pada u Nemačkoj je rekao, ok, moramo da naučimo iz ovoga. Posle svake situacije nešto novo uspe da nauči. Kažem, još uvijek ima te momente padova, očigledno to nešto što je njegovo, pa, dobro, njegov potpis. Mislim, to je agresivna vožnja, juriš, deo. Tako je. Teško da ćeš naći nekog vozača koji nije pocepao kombinezon tokom sezone. Ne, ne, samo kod njega to deluje kao da je... Pa dobro, da, nego jednostavno takvi su sklopovi tih sezona da on u nijednom trenutku nema te neke sad toliko ubedljive prednosti da može da se opusti jednostavno i on nekad možda vozi preko granice limita pa se desi to šta se desi, ali generalno vidi se da u jako važnim situacijama može da kontroliše šta se dešava na stazi. To je sad ta jedna dodatna prednost koja pravi u stvari hendikep za ostale vozače. Hendikep za ostale vozače. Zanimljivo. Hendikep za ostale vozače. Znaš, jer to je, sad dolazimo do toga da ne pričamo više o njemu, i sad pričamo o drugim vozačima. To su situacije gde, ne znam, da li Mark Marquez bi u takvim prilikama da mora da kontroliše šta radi on, ali i šta radi drugi. Ne, on je odlazi. A to je to. Zato mi se sviđa to što si rekao. Dakle, mi se sada bavimo čovekom koji je u sred kalkulacije. Čak ni Fabio Quartararo nije bio u takvim prilikama. Fabio, evo, da. Quartararova zna dama, dakle, jel tako, Fabio kada pobegne, pobegao je. To je to. A ovde gledamo, zato mi se mnogo dopada i mnogo mi je fascinantna situacija u kojoj nas je doveo Banjaja time što je bio u lošoj formi zapravo na ostrovu Filipi. On je rekao, nismo bili u dobroj formi, sredili su kvalifikacije, bio je treći, nije došao se u situaciju da je završio na 13. poziciji. Opet, međutim, šta je rekao? Moramo da popravimo formu koju imamo u petak. U petak i drugi vozači Ducatija su na Ducatiju, pa nemaju probleme koje mi imamo. On se opet nije kvalifikovao direktno u Q2 deo kvalifikacija. Opet drama, ovoga puta rešena u njegovu korist, ali mi je, kažem, fascinantno to što je bio loš vikend, na kraju dana on izlazi kao pobednik u borbi za titulu šampiona sveta, on povećava svoju prednost, ali način na koji to čini je ono što mi se mnogo dopada. Prethodna sezona mi je bila klasična borba za titulu šampiona sveta. Moraš biti najbrži, moraš biti najbrži, moraš biti najbrži. Sada gledaš čoveka, 13. pozicija, ovo moram da uradim danas, da se nametnem, da budem dominantan, da budem agresivan, dobar start, idemo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, skidamo, bukvalno skidamo pozicije, dolazi do toga da pada čovjek koji je na poziciji 1, on dobija pobedu. Sada, zato ti kažem, fasciniran sam, voziš brz tempo, brzu trku, a ti razmišljaš, čekaj, ajde, pustimo ovoga, preteknemo ovoga, postavimo onoga, ovo je ovakav, ovo je onakav, aha, otvara mi se situacija, ajde da uletimo ovde. I što ti kažeš, mislim da prisustujemo ozbiljnom sazrevanju Francesca Banjaje. Ukoliko osvoji titulu, mislim da će sledeća godina biti mnogo teška za njegove rivale. Bio on Enea Bastianini, taj rival, bio Mark Marquez, bio ponovo Jorge Martin, bio Marco Bezzecchi, doći ćemo u situaciju da on čovek poput Maxa Verstappena u Formuli 1. Sada ima arsenal koji on može da izvuče u pravom trenutku i kaže, aha, čekaj, receptura, možda i nova u datom trenutku, ali već imam, aha, Phillip Island 2023. Indonezija 2023. Kako sam odvezao... Dobro, da, jedno što nije baš ista situacija s obzirom da Max u Formuli 1, koliko god da je kvalitetan vozač, a jeste kvalitetan vozač, prvo nema toliko lepezu rivala koje ga napadaju, a sa druge strane upravo to nemaš toliko identičnih bolida gde bi sigurno neki kvalitetni vozači mogli da mu se suprotstave, tako da ova situacija što se tiče Banjaje je već na startu sezone pre prve trke pokazivala koliko mu neće biti jednostavno s obzirom da ne pričamo o Ducatijima godinu dana starim, znači ti se jednostavno boriš sa još tri Ducatije koje su iste generacije kao i tvoj motocikl, pritom ne znaš u koliko dobroj formi će biti KTM-ovi, ne znaš u koliko dobroj formi će biti Aprilije, tako da on već u startu ima 7-8 vozača, to što kažeš, na koje već mora da obraća pažnju, da prati njihove pripreme za trku, da prati njihove poteze, da na osnovu toga pravi kalkulaciju i planira kakva će njegova reakcija da bude na trci. Jel ne zaboravi, znači pad u Le Mansu je
prouzrokovao Maverick Vinales, to jest duel, nisam dobro rekao, nije on izazvao, ali hoću da kažem, Aprilije je bilo u toj priči, znači nije bio čak ni Ducati, znači on je imao duel sa vozačima koji voze i druge brendove, znači nije to baš tako jednostavna trka za njega. I nije toliko superioran u tom smislu da ima mašinu koja je nepobediva. Nešto drugo sam htio da kažem, da stiče iskustvo koje je Max stekao osvajanjem titula. Znaš, jer kada pogledam Maxa u treću sezonu, šampionsku, to je sada čovek koji je 100% siguran u sebe. Znaš kako, ogroman je kvalitet, to što si spomenuo, to uopšte nije beznačajna stvar, to prošle godine, taj trenutak kad je presekao i rekao, ja neću više od sada testiram, ako hoćete titulu, ja vozim motocikl koji je u tom trenutku najbolji i što najvažnije stvar, on je dobio podršku Ducatija za to. Tako da to je jako, jako važna stvar koja u stvari postavlja njega na tu poziciju koju ima i u ekipi i generalno u šampionatu i tom Moto Grand Prix svetu. Meni je... Mislim, vidiš, Fabio Quartararo ne može da se izbori baš tim da dobije ono što hoće. Pa ko može da se izbori da dobije ono što hoće? Mark Marquez nije mogao da se izbori da dobije ono što hoće. On se na kraju izborio tako što je otišao iz Honde. Gde je reče Alberto Puig rekao da želim da Mark Marquez ponovo pobeđuje, ali ja želim da ga pobedi. Nemam problem da on pobedi, ali ja hoću da mi njega pobedimo. Dobro, sad postoje polako rivali, to je u redu. E, ali apropo te cijele priče i odnosa i vozača i pozicija, zanima me, moram da ubacim u cijelu priču, a to je zapravo koliko se zateže situacija, što je normalno, juče smo pa je o tome pričali, u kontekstu odnosa između Jorge Martina i Francesca Bagnaia. Sve to i dalje prijateljski, ali suštinski ti osjećaš tenziju već neko vreme. Da, ali vidiš, tu ti sad stvar tih nekih veličina gde možeš da sad kreneš da razlažeš te ličnosti. Jorge Martin je najbrži vozač na gridu, je li tako? Ali Pecco Bagnaia je prošle godine u jednom trenutku odlučio u kom smeru će da krene razvoj Ducatijih motocikala. Da li u ovom trenutku Jorge Martin, recimo, vozi motocikl koji je razvio Pecco Bagnaia? To je ne razvio, nego odlučio koja specifikacija će da bude najkonkurentnija. Ili, pazi sad ovo. I koji je onda tu bolji vozač? Ali, pazi sad ovo. Kvalitetniji. Da li i Bagnaia i Martin zapravo koriste motocikl koji je razvio Joan Zarco? Joan Zarco ga je testirao. Testirao, šalim se. Ali hoću da kažem da li, pošto to ne možemo da znamo, da li su aktuelne specifikacije, u stvari specifikacije gde je Pecco Bagnaia odlučio koja će specifikacija da bude. Hipotetički. Znači, ako jeste, onda to što je neko najbrži na gridu ne mora uopšte da znači da je kvalitetni vozač. Tako da, to su sad neki miks te situacije gde u principu zaista te neke pobjede i bodovi na kraju će stvarno odlučiti ko je svetski šampion i niko neće moći da ima neku zamerku na to. E, ali bitka se baš zateže sada je ozbiljno zategnuto, iako deluje da je Pecco Bagnaia završio posao. Vidim veliku radu su navijače Pecco Bagnaia. Ja kažem, ljudi, polako. Zašto? Pa nismo ni blizu kraja. Pazi, mi imamo 4 sprinta, trebalo bi, ovaj prvi put je otkazan sprint, ali ne samo to, mi imamo i 4 glavne trke. I to kakve trke? Mi sada idemo na Tajland, buri nam je već pred nama, posle toga idemo u Maleziju, ljudi, spektakl nas čeka u Maleziji, idemo u Katar, idemo u Valenciju. Dakle, još 100 poena samo nedeljom i još 48 poena subotom. 148 bodova. Istina, izvinjavam se. Dakle, hvala ti Vladu što si me ostavio u kadru. Vidim da sam ga nasmejao. Ali ne, sve je okej. Okay. Vidim osmeh i kao, okej, ovo će biti zabavno, valjda, nekome. Ali, izvinite, ali je istina. Ili sad ću da se pravim, hladno mi. A znamo da nije. Ali, ne, Vlado, šalio sam se. Da. Hladno. Ali pazi sad ovo, 27 poena razlika. 148 bodova do kraja. Ma nismo ljudi ni blizu kraja, tek počinje žurka. Međutim, pa kako je bila priča, koliko je bilo? 60? Ne, nije 60. Preko 60 poena. Jel tako? Preko 60 poena prednosti imao jednom momentu. To nam je već pokazalo da dva trkačka vikenda malo nije imao prednosti. Ne može tako da se priča. I šta je rekao? Posebno što je jako kratak sad vremenski period za ove 4 trke. Ali šta je rekao Bagnaia? Dve loše staze, dve trke koje su mi bile loše, dve staze na kojima sam loš, su iza mene.
ispred mene su staze na kojima sam dobar. Pogotovo Malezija. Prošle godine. Malezija, sad sam htio to da kažem. Pazi, sveti se prošle godine u Maleziji. Ali zanimljivo je, rekao je posle Indonezije ove godine da mu je Malezija prošle godine najbolja trka koju je odvezao. Baš protiv Eneba Stjeninija, kada je bilo Tardoci Čavati. To je moralo da bude, da, da. To je baš moralo da bude. Da. I to ono što je veliki kvalitet Peka Banjaje. Kada je potrebno. E, sada je na Martinu da se okrene ta priča, sada je potrebno. Dakle, ono što je lepo vidjeti ove godine, ogroman napredak Jorge Martina. Sam oduševljen njegovim napretkom, ovo nisam očekivao. Nisam zaista očekivao, ti si najavljivao da će ova sezona njemu odgovarati, da će da se sprint trke nešto što menja priču. Iskreno, ja to nisam video. Video sam, bit će dobar u subotu, ok, legitimno, šta u nedelju? Jer nedelja je i dalje najvažnija. Međutim, kada pogledaš, on je u nedelju mnogo brz i ubedljivo najbrži. Pol pozicije, najbrži krug. Zato što su već stigli bodovi u subotu. I, aha, zato kažem, stigli bodovi zato je, se pripremio. Zato je ovaj, pa jedno i drugo, naravno. Okay, okay. Samim tim, ako mu je bila dobra trka, on je već tačno zna šta treba da uradi. Zato je ovaj vikend baš došao u nezgodnom trenutku. Jer mu je nedostaju taj sprint od subote da tu osvoji veliku količinu bodova, a vidimo da to radio. I da ne rizikuje sa gumom. I onda konzervativniji u nedelju. Samo to. Ako si ti dobar i video si meka guma kako funkcioniše, ti već mnogo bolje znaš. Mnogo bolje tako znaš je za nedelju. Ali ima tu još jedna stvar. E, pazi sad ovo, digresija, kratka. Kristijan Gabarini, šef ekipe Francesca Banjaje, čovek koji je osvojio obe titule sa Caseyjem Stonerom, to je obi Caseyjeve titule su došle uz saradnju sa Gabarinim, što u Ducati, što u Hondi, se oglasio i rekao je, pazi sad ovo, sad rat se širi polako na ulice, idemo na duele koji su van cele ove priče, a to je da je zapravo rekao da šta god Jorge Martin rekao ili bilo ko, Pramak je zvanični tim Ducatija. I to ono što ste malo prije spomenuo, GP23 u rukama Jorge Martina i rekao, izvini Martine, ali ti si u zvaničnom timu. Ili ti, nemoj da pričamo o tome da si ti u privatnoj ekipi, jer nisi. I to ono što pričamo, satelitski tim. Ne piše fabrika Ducatija, ne, ali bilo mi je smešno na kraju trke kad si čitao poredak u šampionatu nezavisnih ekipa. Vozača, da, ekipa. Da, znači, kao gas, nezavisna ekipa, Pramak je nezavisna ekipa. Da, znamo da nisu nezavisne ekipe, to su bukvalno ekipe, B ekipe. Tako da to je titula koje se oduzimaju u VR46, na primjer, u ovom trenutku. Oni su trenutno drugoplasirani, tako sam dobro vidio. Jest. To je nezavisna ekipa, ne znam, Gresini je nezavisna ekipa, RNF nesrećni je nezavisna ekipa, mislim. To su baš nezavisne ekipe. To su nezavisne ekipe koje onako baš se Pramak trude da skupe i sredstva i sve živa. Pramak, mislim, stvarno, ne znam kako i dalje mogu tako da ih zovu. Zvanično je tako. To je ništa drugo. To je samo zvanično tako kao što je Aprilia. On je satelitski tim, to je okej termin. Ali da ga zoveš nezavisnom ekipom, ne znam samo na koji način je nezavisna. To me baš zanima. Samo formalno. Kad tebi Ducati odluči koju ćeš specifikaciju da voziš. Ne znam, kako si nezavisan od... Stvarno mi nije jasno. Nezavisan od koga ili čega. Se sjećaš kad je Gresini i Aprilia bila nezavisna ekipa? Kako je to nezavisna ekipa? Zato što je registrovan kao Gresini Racing, a ono potpuno fabrički tim Aprilie, koji kao najbolji platin. Dobro, mislim, to su ono najnebitnije stvari u toj priči, ali važno da mi imamo dobar šampion. Jeste, i ono, ali dobro, ima ta cela priča. Jedan poslednji čovjek koji je u nezavisnoj ekipi u svoju titulu je Valentino Rossi. Ne zamerite navijači Valentina Rosija, a taj Nastro Azzurro bio nezavisan koliko, pa evo i sada Pramak je. Ljudi, ne samo to, bio manje nezavisan, to je bukvalno bila garaža koja pripadala HRC-u. HRC je plaćao sve račune. Ne razumem. Motocikl je bio ispred fabričkih motocikla. Ne, a to je zanimljivo zapravo što su oni Rossi u toj sezoni kada je osvojio titulu počeli da slušaju. To je u stvari poenta, taj motocikl, ta garaža je bila iznad šampionata. I to tako je ono što je Carmelo Ezpeleta zapamtio i zato sad nije dozvolio da se to uradi sa Pedrom Acosta. Da ne dobije takvog tako vozača. Da im se stavi do znanja ko je na kojoj poziciji. Taj Nastro Azzurro tim je kriv zašto sad nismo dobili Acostu na fabričkom KTM-u, pravom fabričkom KTM-u. Šta ti je, kad si na vlasti, ne možeš da podneseš da je neko popularniji od tebe, umjesto da kažeš, čekaj, ovi su popularniji, dojde investiramo ove. Čekaj, koliko ću ja tu da zaradim, tako mnogo ćeš da zaradiš. Dakle, ali nije čitao kako Hollywood funkcioniše, to je taj problem koji se često javlja, mali tirani, bukvalno. Aha,
Valentino Rossi i Nastro Azzurro motocikli, modeli motocikala se danas prodaju. Ljudi, danas ljudi kupuju. Danas je 2023. Znaš šta mi je palo na pamet sada? Izvinjam se, na sajmu. Stojimo nešto, pričamo i sad došli su, dolaze navijači svih mogućih vozača, dolaze navijači Valentina Rossija i pričamo nešto. I kaže momak, ej, 96. kad je počeo, ne znam, ja sam sa 4 godine počeo da gledam, mislim se, ja sam počeo da pišem sa svojih 19 godina u prvoj sezoni Valentina Rossija. I razmislim, pazi sad ovo, 1996. godine počela karijera u svetskom šampionatu. 25 godina kasnije je završena. To je 2021. Danas je 2023. Čisto perspektivan, zašto mi pao pamet, a, podcast je, znate da volim, tako da odlutam. 2023. je. Zamislite koliko je trajala ta karijera. Da sada da se pojavi novi Valentino Rossi, on bi otišao u penziju trkačku 2048. Šeste. Kako šeste? Pa 46. Aha. Da, sad si mi spotovno da ću me zbogati. Neko ni matematiku više ne znam. Ne, ne, ali deki, ajde sam ozbiljno. Nema tu matematike, tu je srce. Ali deki... Misliš da je on računao? Nije ništa računao. On bi još vozio da... On bi vozio da je moglo. Da. Ali pazi, a sad stvarno, zamisli, danas se pojavi, danas je prva sezona nekog budućeg Valentina Rossija. 2048. odlazi u penziju. Samo koji je to, samo se bacio. Što je 2048. deki? Nije mi čak više ni bitno. Nije mi ni smešno više. Nije mi ni bitno više. Dobro, da, ako budemo tad radili ovo, onda smo potpuno šašavi, ali to je sve u redu. Ne znam koji format će tada biti komunikacije medijske, ali okej. Okay. Samo mi je danas to prošlo kroz gleda, mišljam, 48. Ne želim da razmišljam ni koliko će imati godina, ni kako će izgledati, ni šta je sve to što nas tada čeka. Vi se smejte o mladinci, vama će biti lepo tada. Dobro. U svakom slučaju, kada pričamo o nezavisnim timovima, nije ni taj tim bio nezavisan. Bio nezavisan, ne znam od čega. Ne razumem. Apsolutno, potpuno besmislena priča. Kao Nastro Azzurro piše, to što Rossi insistirao da ima svog sponzora, dobio celu ekipu Mika Duona, dobio fabrički motocikl i Honda plaća račune. Mu samo pitam, ko plaća račune? HRC? Ok, to nezavisnosti nema, ali to je sve u redu. Kako god, Jorge Martin, Deki, sad... S jedne strane bih kritikovao odluku, s druge strane bih pohvalio odluku. Mislim, tu između negde balans zapravo cele priče. Uradili su nešto baš hrabro u trenutku kada im treba da se vrate u igru, jer polako je Banja počeo da preuzima kontrolu nad šampionatom. Ok. S druge strane, znaš, pa, taj rizik. Samo je malo trebalo izbalansiranije da bude i to je ta sad neka stvar koja njemu nedostaje. On je martinator i dalje. Jeste. To jednostavno ne ume drugačije, ali to dolazi s godinama. To je opeko što on, sada dota. Ovo je sad ogromno iskustvo za njega. Jeste. Jorge će sad znati kako trebaš da izbalansiraš te krugove tipa te 3-4 desetinke malo da olabaviš. To je ono što se Acosti desilo na Red Bull ringu. Jeste. To idemo! To je to. Ne, nema šta drugo. Dobro, na Acosti se svašta desilo i ovoga vikenda, ali dobro. Eto, razlika je. Acosti je jedan vozač uhvatio, ovde ipak bila ta biciklistički fazon, ta grupa koja je mogla zbog svog zajedničkog tempa da hvata priključak s njim. Pazi, tu je moglo da je bio neki, u njihovim duelima da je bio neki kontakt, Jorge bi preživeo, da mogu bi da opusti tempo neka dva, tri kruga. O ne, oni su imali su cilj. Imali su cilj. Ne, Čopor je imao cilj. Tačno vidiš peleton kako ide, imaš runaway. Grupa iskusnih, ali baš je bila grupa iskusnih. I ne spominjamo dovoljno Breda Bindera, koji uopšte odigrao čovek ulogu. Da, nije na kraju završeno na pobjedničkom postulju. Pobedio i on Martina, četvrta pozicija. Moto 3 trka. Moto 3 trka, bukvalno je Moto 3 trka bila. Ali moram nešto te pitam, da li misliš da bi se ovo desilo na bilo kojoj drugoj stazi? Nekako pa, ovo je ostalo da, u Filipu. Jednostavno da, i ta konfiguracija je nekako dovela da mogu svi da budu u toj igri. Mislim, sve to sad neki splet okolnosti koji je doveo do toga da u stvari oni njega i uhvate. Da, na kraju Čopor stigao, da, ti vidiš grupu bolju njih koji dolazi i Martin koji je znao. Ne, moj šok, razmišljam sam, jednom trenutku sam pomislio, ipak je uspio dovoljno da pobegne. Sad rano je ujutro, tempo ima zabave, drugo, treće, četvrto, peto mesto, ali pobednik se zna. I sad, pa dobro,
4 sekunde, 3 sekunde, čekaj, sad znam šta smo svi razmišljali, pomislili, izgovorili, 2,2, 1,8, čekaj sad, stani, 1,2, 0,8, evo ga, 0,4, kad sam vidio 0,4 na startu ciljnom pravcu, kraj. Gde je izgubio pobedu? U 11. i 12. krivini predposlednjeg kruga. To je ono što si rekao, izlazi iz krivina. Odjednom čovek ne postoji, ona zadnja guma samo, to je salata. I ti vidiš čoveka koji izlazi na startnu ciljni pravac, izgubio pola sekunde od MG, od 10. krivine do linije cilja. Gledaš čoveka koji više nema gde. I to je bilo to. I mogao jedino da zatvori kompletno prolaz u četvrtoj krivini i to mislim da je čekao Banjaja i da je zato krenuo sa spoljne strane. I rekao je, planirao sam napad sa spoljne strane, a to je već bilo gotovo. Baš je bilo gotovo, onako teatralno gotovo, prečemu mislim da su se svi razbudili i mnogo ljudi mi je reklo, nikad do sadnju trku nisam gledao. Svi su zaboravili tu dosadu. Zašto treba gledati? Čekaj, ko je pisao? Jovana, pozdrav za Jovanu. Kaže, nikad do sadnju trku nisam gledala. Kaže, jesi tu? Dobro je, da li si ti pisala? To si ti napisala. Kaže, Jovana, nikad do sadnju trku nisam gledala. A ja, dokon na X-u, kažem, čekaj Jovana, polako, ovo je moto... Ispravila se Jovana, ispravila se Jovana. Jovana koja piše posle, do poslednjeg dva kruga. Tako nešto je bilo. Ali mora cela trka da se gleda. Ne, ali mnogo sam se nasmio. Razmišljam, prerani tweet, prerani tweet. A prizivaš tako, dodole, ništa Jovana. To radim i za Formulu. I za Formulu 1? Jesi to sad radila u nedelju? Ne. Ne. Čekaj, za koga navijaš u Formuli 1? Sad mi je sve jasno. Za onog što stalno pobeđuje. Inače, danas spominjem, sledeće godine ćemo zid šampiona da postavimo za fotografisanje, photo wall. Kaže, neko mi kaže, evo, nemoj Maksa da stavljaš ovde na spoljnu stranu. Reku, šta, u ćošak da ga stavim? Kaže za kaznu. E, a stvarno se dešava, to smo juče pa ja pričali. Verstappenovi navijači su sve tiši i tiši. Za koga navijate? Za Maxa Verstappena. Molim, za Maxa Verstappena. Pa reko, pa recite slobodno. Pa znam, ali sad to da... Reko, ne brinite tako. E, sad znate kako je Hamilton inačiva bilo pre 3 godine. Za koga navijate? Za Luisa. Molim, za Luisa. E, pa ste doročkovali. A tad je bilo za Verstappena i tako dalje. Što ti je vrlo zanimljiva psihologija kad neko dominira. Kako god, čestitam na pobedi. U nedelju bila zabavna trka. Ali, kada govorimo o Moto Grand Prix, meni je zaista Ostrov Filip svaki put. Meni je to bucket list. Deki, tamo moramo da odemo. Kakva god trka bila, neki otkažu 4 puta, dakle to mora da se ode sve sa pingvinima koji odjednom, a pritom toplo je bilo u petak i subotu, toliko toplo, ne petak, toliko toplo da kao čekaj, ne svakidašnje toplo na ostrovu Filip. Samo ste se poradali prerano, ništa drugo. Kako god, ostrov Filip. Dobro, to je ona opet priča o kalendaru i o svemu. Mnogo će u budućnosti biti ovakvih trka s ovim problemima sa vremenom i onda imaš ovaj trke u dva dana gde moraš da imaš verovatno noć će dva dana biti lepo, a 44 dana treba u godini tako da bude i a često ideš ovaj na lokacije gde dolaziš u nezgodan period godine i onda ja samo ne bih voleo da nam ovako vreme kvari u stvari taj doživljaj i da nemamo trke. Čak nek se one voze po nekim šućmurastim vremenskim uslovima, samo da ne bude ova situacija da se otkazuju zbog toga. Pa Carlos Espeleta da. Je dobio... A ovo im je bio eksperiment, čar lagano. Ako je loše vreme za nedelju, prebacim Grand Prix u subotu i nemam problem. Da, inače, Carlos Espeleta, Carlos, ne Carmelo, čovek koji jeste iz porodice Espeleta, je sportski direktor zapravo Dorne, dobio upravo to pitanje, da li će pomeriti za Australiju na neki drugi datum. Rekao je kalendar za sledeću godinu već saopšten, to je problem, ne možemo tek tako da pomeramo sada, dogovorili smo i ugovorili sa ostalim stazama već datume. Međutim, rekao ono što je problem jeste da jedine datumi u kojima bismo mogli da garantujemo da će biti dovoljno pristojno vreme na ostrovu Philipsu januar i februar. I to je vrlo teško uklopiti u kalendar, pogotovo što osvrnuo se pre svega na stari kontinent i publiku u Evropi, je publici to veoma rano, jer kada pogledamo najranije trke koje gledamo, jesu zapravo trke u Australiji. Posle toga većina je u neko vreme koje je malo bliže jutru, ipak ti kada pogledaš kada počete trke u Australiji, prva trka je u jedan ujutro,
To je onako specifična jedna staza, ne staza, situacija, tako da ne vidim da će pomerati, jednostavno za sledeću godinu sigurno ja, neće. Aj sad kad već pričamo o tome, Formula 1, Melbourne, nešto loših vremena u martu. E da, ali to isto napomenuo, ali zbog ugovora Katar mora da bude prva trka sezone. Pa dobro, nek bude ovo druga. E, treba odleteti. Pošto, pa da, sad je to kao problem. To a šaraju po planeti kako hoćeš, da. Pa znaš šta žele da izbjegnu, znaš i sam, da ne budu sa Formulom 1 u istom periodu. To je moja pretpostavka. Ja mislim da to sa Phillip Islandom i motociklizmom nema nikakve veze. Ali oni stalno greše, to je moje mišljenje, oni stalno su ubeđeni da to je... Evo, s Barcelonu su pomerili i... Dakle, da, bilo je mnogo ljudi, to je super, ja sam bio skeptičan, međutim, vraćaju je nazad na maj. Jer to nema veze jedno s drugim. Publika je... Povremeno se preklapa publika, ali potpuno pričamo i kada je reč o posetama stazi drugoj ekipi. Još nisam sreo baš grupu ljudi koja ide i na Formula 1 i na Moto Grand Prix na stazu. Pored ekrana, jedna je priča. Međutim, sam odlazak na stazu, tačno vidiš ko je za Formula 1, ko je za Moto Grand Prix. Pa ne, i point je ono što pričamo već neko vreme, u poslednjih nekoliko godina uopšte nije njima toliko bitna ta fizička poseta na stazi koliko ta prodaja TV prava. A sa druge strane, pogledaj koliko ljudi bilo na Phillip Islandu ili su znali da će biti loše vreme. Mislim, ne znam, ne razumem onda tu logiku. Znači, valjda praviš u periodu kad će sigurno biti lepo vreme, tako da će ljudi planirati da dođu tu. Mislim, ta staza onako deluje da Australijanci pre svega nemaju nikakav problem da se dobace do ostrova Filip i da ispune te tribine kad znaju da će biti zanimljive trke. To nije nikakav problem. U svakom slučaju za sledeću godinu nema izmena. Tako će biti kako će biti i ostrov Filip ostaje tu gde ste, ali vidim ostrov Filip retko kad dovodi baš do otkazivanja trke. Prohladno je, pada kiša, ove godine smo dobili trku koja će se pamtiti istorijska iz perspektive Zarkovog uspeha i potencijalno istorijska iz perspektive ishoda samog šampionata. Jer mi imamo krnji takmičarski šampionat, što smo jednu trku bez jednog sprinta smo ostali. Koji je direktno uticao na plasman jednog od konkurenta za titulu. Mislim, ne znamo kome bi prijelo, ali je uticalo. Pa, videlo se kome bi prijelo. Ne samo Martinu što bi prijelo, nego što su Martinu sada potrebni poeni. Tako da onaj ko zaostaje u šampionatu, on želi više trka. Onaj ko vodi, on želi manje trka. Tako da generalno cijela Australija nekako baš otišla na vodenicu Banjaje. Pričemu Banjaje, pričamo o lošim vikendima, paziti šampionske vožnje. Loš mu je vikend u Indoneziji, on ima pobedu. Loš mu je vikend u Australiji, on ima drugo mesto. I vraća se ponovo u sekvencu. Drugi, prvi, drugi, kada govorimo o nedeljnim trkama. Vraća se bukvalno u šampionski niz. S druge strane, šta ima Martin? Pobedu, odustajanje, peto mesto. To nisu šampionski nizovi. A ta manje upao taj niz. Treći, prvi, drugi, prvi, pol pozicije, pobedu u sprintu, sve kako treba. Pobedu u sprintu u Indoneziji onda pad. E sada, Tajland, koji nam je ogroman test zapravo. I ne bih rekao čak za obojicu. Meni je ovo test pre svega za Jorge Martina. Ne znam da li se slažeš sa mnom. Meni je ovo, ja sam utiskao da je ovo za Martina najveći test. Banjaja već znamo što može da uradi. I u teškim uslovima, i kada je Martin brži, videli smo šta može. Sada je pitanje za Martina. Da li pitanje za Martina je da li je u mogućnosti se vrati na taj svoj mindset pre ove situacije gde vodi u svetskom šampionatu, gde i sam pričao da je ključna stvar da se ne razmišlja o svetskom šampionatu. Tako je. Eto, sad ćemo da vidimo da li je to moguće da bude tako. Ono što je pitanje takođe, da li misliš da je ovo razmišljanje prelaska na meku gumu zapravo rezultat razmišljanja o šampionatu? Da su otišli korak dalje, ne samo o trci, nego da su razmišljali da budu previše... Znaš kada neko previše zakomplikuje situaciju? I da je to bio moment, aha, ovo moramo da uradimo da bismo u šampionatu postigli ne znam šta. Ili je ovo samo bilo, ok, ovo je trka takva i mi verujemo u izbor. Pa ne znam, da, verujem da je bilo neko verovanje u izbor. Kažem ti, možda su očekivali da će s nekim hladnijim vremenom ta guma moći malo da izdrži duže, ali opet sa druge strane morala je u toj nekoj pripremi da bude ta komunikacija da u određenom periodu trke nekako dođe do komunikacije da malo popusti tempo recimo u nekoj drugoj četvrtini trke da tu ukrade tih nekih
par desetinki da uspori koje bi mu donele malo kvalitetniju gumu u finišu, ali okej, to je sve učenje i za pramak, kao što kažeš, nemaju oni sad ne znam koliko pobjeda u istoriji ekipe da i oni mogu da ovaj, tako lako donesu te neke odluke koje su za druge ekipe možda postale već i onako rutinske. Dobro, to ali generalno, opet se vraćamo na priču. Znači, pod pretpostavkom da smo u subotu imali sprint, Banjaja je, ne znam, u tom 13. krugu bio na nekoj zavidnoj visokoj poziciji, je li tako bilo? Od prilike. Tako je. Tako da, sa trkom u nedelju, gde bi Banjaja ono, tokom vikenda imao već tu gradaciju da bude kvalitetniji, on bi verovatno odneo neki dobar rezultat. Martin bi bio ovaj, malo opušteniji, imali bismo neku razliku koja bi bila manja, verovatno. Deki, izvini, ali moram, Vlada mi skreće pažnju, pošto smo se zapričali, ali Sadam Mehmedović je rešio da bude... Da, ja teo sam da te podsjetim kad završimo s Moto Grand Prix. Sponzor, Sadam je, da stavimo vaše ime i prezime, dakle, ali krenemo od Zorana Cimeše, čovjek je pre početka podcasta donirao 50 norveških kruna. Hvala, Zorane. Hvala, puno. Sadam Mehmedović, 10 eura i dobili smo thumbs up. Pa onda Sadam Mehmedović, 50 eura. Veliki pozdrav za najjaču ekipu. Jesmo to mi. Morat ćemo u teretanu da vežbamo malo, ali hvala. Pa onda Sadam Mehmedović, 20 eura. Imao bi jednu molbu za vas. Kada bude Hasanova prezentacija slike i svega ostalog, da mi rezervišete sliku Hamiltonu, Mercedesu, cijena nije bitna. Rezervisano, Sadam, ne znam šta da vam kažem. Mislim, zaista. I onda u 9.06, 20 eura, go. Ne znam ko je dao go. Ko igra večeras, deki? Jel su tvoji? Vaši? Pa go je sa L, znači ako je go, verovatno ajmo Srđane. Gol. Al sa L je. Gol. Aha, e pa ne znam. Neki futbol, nešto, ima. Pa ima neka Liga šampiona. Ali, ne. Ja ali to ne znam. Čekaj, ovaj. Ajde ljudi, otkrite mi tajnu. Ko igra večeras i šta se zbio? Pa nađi ko je u kom minutu. Champions League, čekaj da vidimo. Neko je poveo, Real Madrid. Kad je bilo, ovaj, u koje vreme? Sada me, za koga je ovaj gov? Ili je to možda neki pogodak, nešto smo pametno rekli, pa je čovjek izdonirao je. Sada me, mislim, hvala vam, nego pazite na sebe. Mislim, neću sad vam govorim, vaši su pari, pa hvala. Pa ja ovde što vidim, Real je samo dao gov. Eto, čovjek naravno je za Madrid, verovatno. Ako dobro, ako dobro. Ako dobre rezultate. Hvala i Zoranu, da. Hvala i Sadamu. I Inter vodi, i Bayern vodi, eto sad nemam pojma. Eto, to je. Kako, to je to. Možda Bayern? Bayern 3 gola, već znam, tako da. Sada me, šalim se. U stvari ne, Bayern i Inter su završili utakmice, znači nisu, počeli su ranije. Znači od ovih trenutno što su live, što su otprilike počeli, ovaj, mi smo već počeli sa emisijom, Real je samo dao gol, tako da. Moguće da je to, samo da ima u kom je minutu to bilo. Pa kaže, pravi se već, moram go da radim podcast. Nemojte, još samo to fali, verujte. Dakle, najnegledaniji podcast svih vremena. To bi bilo tako. Inače, evo, komentar kaže... 16. Da minutu. Znači, ko je dao? To je, pa Real je dao u 16. minutu, to je znači otprilike oko 21 i nešto. Tako da, eto, ako je tad poslao... Ovaj, tu poruku, to je to. Hvala, sada mi svakako, koji god razlog, hvala. Kaže Luka Bjelić, striptease za 10 evra. Pa je stvarno neophodno to. Pa ne, radim samo za $1 notes. Ali dobro, malo smo se našalili na račun nekih ovde malo krupnih članova podcasta, hvala vam na tome. Sada mi hvala puno, zaista. Sada, da, hvala, zaista, šalu na stranu, hvala. Spomenuo si, zapravo ovde je spomenuto da nema Martina, ne bi bio zanimljiv šampionat. Pa znam ljudi, ali to uvek možemo da kažemo, da nema jednog od dvojice protagonista u šampionatu, ne bi bilo zanimljivo. Meni je uvek zanimljivo, meni svaki Moto Grand Prix vikend zanimljiv, to je prosto, tako vidim Moto Grand Prix, ali ono što bih napomenuo jeste, u cijeloj priči imamo Martina, imamo Banjaju, i imamo šampionat kakav imamo, dajte da uživamo. Zašto gledamo? E, daj, nešto. Super je, ljudi, zar nije dramatično? Imamo 4 trke do kraja, ja ne znam ko će osvojiti titulu. Ja zaista ne znam. Ja ne mogu da vam kažem da Martin neće sad zadržati brzinu na Tajlandu. Inače, na Tajlandu nas čeka kiša. Dakle, baš čudno. Baš čudno, dobar, da. Iznenađenje. Petak, popodne najavljena kiša sada. Subota, najavljena kiša pre podne, mestimično oblačno popodne, uveče kiša. U subotu, prepodne i u popodnevnim časovima najavljena kiša.
Dakle, a temperatura? Temperatura 30 stepeni. 30 stepeni Celzijusa. Vlažnost vazduha 100%. Samo zamislite kako znači, će to biti. Znači, zaboravite meke gume. Meke za kišu. Da, ne, ne, ako slučajno bude kao ono suvo, znaš, nema. Ova guma ne. A ne, evo ti je prognoza Deki sada. Druga uzastopna pobjeda Joana Zarka. Jer Zarko je prošle godine pustio Banjaju na Tajlandu upravo u takvim vremenskim uslovima. I Zarko sada, pošto je sada unhinged, što kažu, otkačio se, jel te, s vrata, idemo, gde idemo, ide čovek u Hondu, dvugodišnji ugovor, ima jednu pa, pobedu. Pa vidi u slučaju opet Martinovog nekog malo lošeg izdanja, u pramaku su Zarku ono, zahvalni ako tako bude. Vidi, znaš, ovo sve obećava da ćemo imati Zarka u borbi. Iskreno, Zarko u ovom trenutku meni deluje, ne znam stvarno psihološko stanje kako će biti, ali kao čovek koji ima pred sobom trku na koji zaista može da pobedi, ne zbog ove pobede, nego zato što staza njemu odgovara i bio je fenomenalan prošle godine. Pazi, on je slistio ovu prednost pred kraj trke po kiši ovako. Bukvalno je stao da ne bi ometao Francesca Bagnaia u toj borbi za plasman na pobedničko postolje. Ništa drugo. Tako da, čuli ste ovde. U, čekaj, fantasy. Koga sam ja izabrao za fantasy? Reci mi da sam izabrao Zarka iz ne znam kojih razloga. Zarko mi u ekipi! Jesam ti rekao. Da čujem ko je rekao da Zarko neće. I mislim da si me ti naveo da uzmem Zarka zato što si rekao da sam prestao da verujem u njega. Jao, dame i gospodo, čekaj, koji sam ja sada u fantaziju? Pa evo moram da vidim. Mojem udošljivu i pao sam u fantaziju. Kako mogu da padnem u fantaziju ako imam Zarka? Ne razumem. Dakle, kako mogu da padnem u fantaziju na 544. poziciju? Sad mi ti reci da si me pretekao, a ja imam Zarka. A koji si pozicija? 544. Čekaj sam da imam. Aj, a molim nemoguće, te. Ne, ne, vidi, sve je moguće. Znaš zašto? Zato što imam Eneu Bastianinija, imam Miguel Oliveira i Augusto Fernandez. Koji si? 543. 533. Aj, ja. A ja imam Zarka, čekaj. Ja imam Banjaju, Oliveiru, Aleksa Markeza i Mira, znači ništa spektakularno. Kako si to izveo, deki? Ali imam Ducati, imam Munio, to imaš imam ti. Imam Ducati i Aprilio. Da, Aprilio je te zakopalo. Zakopaš me Aprilio. A koji si još trojica vozača? Da, Enea Bastianini, Miguel Oliveira i Augusto Fernandez. Pa eto, više imam Oliveiru. Pazi, Fernandez ima svoj jedan poen, koliko je tebi osvojio Mir? Mir je pao, Mir je poslednji pa, bio, pa ne znam, gde pa, piše to. Pa klikneš na svoje ime na listi i onda dobiš. Na listi? Da, da, kad nađeš, pa kad odeš ima ti si na vrhu. Čekaj samo. Kad odeš samo na liga, ti stojiš sebi prvi. Na liga. I onda ja klikneš na svoje ime. Prvi, tako kliknem je. Na svoje ime. I? Zero. A meni Banjaja Fernandez 35, 1. Banjaja 35, Oliveira 15, Alex 9, Mir 0. Dobro, zato što mi je Oliveira srebrni letač, a ne zlatni. Onda sam dobio 7,5 poena, 10 poena. Da, meni je zlatni, ne. Da, da. To ti kažem. Ali ja imam pa Zarko mi donoče samo 4 poena više od Banjaje. Kako god, ja imam Zarka u fantaziju. Nek se jave oni koji imaju Zarka u fantaziju. Dakle, Zarko ajde, mi ostaje u fantaziju. Hoću, hoću. Jug Bogdan drugi da. Na prvoj poziciji u fantaziju. I čovjek ima još 2 od 3 boosta na raspolaganju. Team Music 9 na poziciji broj 2. Zatim Lemi 46, pa Brka 21, Juventino je peti, ovo je Ricky Pine, drugar, Agent 007 šesti, pa Messija sedmi, Škoda Fabia osma, Adam Međica VR 46 je na devetoj poziciji, Pivo iz Švedske inače na poziciji broj 10, i onda 1609, Ordanić 1, Omer FC Inter, Pop, Vranje, Ladna voda, Sparkle 17, Kostići, Jovan i Evil Eddies. To je vodećih 20 takmičara. Dakle, izaberem pobednika i padnem u fantaziju. Pa to samo ja mogu da izvedem. To je ta veličanstvena završnica, ali dobro. Kada već spominjamo sve ove ljude, imamo mi dosta priča. Zarka smo apsolvirali. Što se tiče borbe za titulu šampiona sveta, da ne vrtimo u krug. Ljudi, ono što je lepota, nemamo pojma. Sad nam ostaje da čekamo Tajland po kiši, promenjuje vremenski uslovi. Ajde da pitamo publiku. Čekaj, ajmo da pitamo vas. Ko pobeđuje na Tajlandu? Pobeđuje ili ima najbolji vikend? Kako to da sad definišemo? Ko pobeđuje na Tajlandu? Banjaja, Martin. Koga još dodajemo u priču? Zarko.
neko četvrti. Čekaj da vidim da li će ovdje, ajmo, javite se, dajte vaše mišljenje, glasajte u četu. Dakle, evo, već se javljaju Miguel Oliveira da će da se, da će da po... Znate šta, evo, ja sada odustajem od Aprilije. Dakle, deki, što bi sa Aprilijama? Pa finiš sezone, ko prošle godine. Finiš sezone, bukvalno. Ne vredi. Imaju još posla. Baš imaju posla. Inače, Fabio Quartararo nije vozač Aprilije još, ali se oglasio po pitanju Yamahe i rekao je, ljudi, nama treba 15 međusezona da sustignemo Ducati. Bojim se da je to situacija trenutno u Yamahe. 15 zima. 15 zima, ja, 15 hladne zime. Sliku. Ladno mi je, a neko mora da razvija motocikle. Čuvar motocikla u zimskom periodu. Nije bitno napraviš lepu vunjenu kapicu, nego moraš da razvijaš motocikl. Ne, kapice ulaze u modu. E da, neko ne se pohvaruje što ima dukserice na raspolaganju ove jeseni. E da, ko ide u Valenciju? Molim vas, dosta ljudi mi je danas prišlo i reklo da je kupilo ulaznice za Valenciju. 26. novembra je trka, sprint je 25. Trening je 24. Kraja novembra, temperature čak i kada nisu niske, kada dune vetar, verujte, mnogo je hladno. Obezbedite se od vetra, uopšte nije šala, ko ide u Valenciju, kabanice obavezne, dakle, nije lepo da koristite kišobrane na stazi, samim tim kabanica je neophodna, zašto? Što ljudi iza vas ne mogu da vide ako koristite kišobrane. Ajde, možda vam odleti kišobran na stazu. I tekako, kao što se desilo u Australiji. E, znači, nije nemoguće. Oftalmolog da me pohvali, dakle, u trenutku, a, vidi kišobran, i rekao, malo čudan oblik, ali bio je kišobran. No, ono što je poenta, zaista vetar je toliko problematičan za vaše zdravlje, povedite računa koji ide u Valenciju, uopšte se ne šalim. Dakle, što bi rekao moj otac, slojevito oblačenje. Jedna potkošuljica, pa majčica, možete Lab 76, shop.infinitylighthouse.com. Ej, da, inače, sajamski popust je trenutno na sajtu, pa ko želi, može da kupi po, na popustu su knjige, i u maloprodaji i na sajmu, tako da znate, 20% na sva izdanja. I da, i imamo i pretprodaju jednu. Sutra stižu šampioni, plakaću. Stiže i dinastija i tako. To je sada ova ekipa ovde uzela pod svoju kontrolu. Strogi deki i laki srki. Pa jesi strog. Pošten. Pa samo tako izgleda. Ne, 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 deki, ali imaš, zna se, neke stvari ne smiju da se desi. Ali pravičan. Dobro, da se ozbiljimo. Dakle, gde su Aprilije? Gde su deki Aprilije? Ja sve pričam, pa Aprilije, duge, brze krivine. Nestale su. Ali uzbrdo, nizbrdo, to im je pravo. A, opet se vraćamo toj teoriji. Aleš Espargaro, osma pozicija na kraju, Maverick Vinales 11. Mi ne znam ni šta, kako okay. Bih prokomentarisao. Znači, nismo ih ni videli. Apropo Fabija Quartarara, kada sam ga spojirao, 14. pozicija. Agonija. Posle plasmana na pobjedičko postoje agonija. Kao da u finišu sezone, onako malo entuzijazan splasni, kao da, da im nedostaje taj nit, onako te profi ekipe, znaš, koje je zategnuta do kraja godine, bez obzira šta se dešava. To su i prošle godine imali, znaš, onim nekim čudnim kvarovima i nisu čak ni kvarovi bili, nego neke ovaj bagovi u procedurama, nemam pojma. Tako da njima je potrebna ne zvezda vodilja, oni su na dobrom putu što se tiče motocikala, ali stojim pri tome, njima treba vozač koji zna kako se bori za titulu šampiona. Njima treba Fabio Quartararo. Da, u prevodu. Svi stojimo pri tome, Fabio Quartararo, uz povratne informacije koje može da pruži, uz iskustvo koje donosi kao osvajač šampionske titule, kao čovjek koji poznaje i Yamahu, u krajnjem slučaju, to je bio dobar motocikl. Nije on osvojio titulu na nečemu što je neupotrebljivo. Samim tim, ima šta da ponudi u cijeloj priči, ima iskustvo fabričkog vozača, čovjek koji je stasao u jednog vrlo ozbiljnog vozača, ali i njemu godine polako idu. Dakle, sljedeća godina, ja imam utisak da će ovom depresiji biti već sada za sljedeću godinu. To nije dobro samo po sebi, ali ukoliko Yamaha zaista ne napravi taj napredak, još jedna godina koja je izgubljena. Pa uz dužno poštovanje ostalih, kao što vi volite da kažete, hvala. U prenosu i kolega Džanki, ti na gridu imaš, hajde kažemo, četvoricu vozača koji znaju kako se osvajaju titule, ako se tu grupu stavlja Gian Mir. Znači, to su Fabio Quartararo, Mark Marquez i Francesco Bagnaia. To ti je to? I to je to. To ti je to.
Inače, Mark Marquez, samo da ne zaboravimo, bio je na mekoj gumi pozadi i došao i rekao je, ovo je samo moja greška. Ja sam izabrao meku gumu, bio sam ubeđen, pošto smo sa mekom gumom prošle godine imali dobar rezultat, da je to način na koji treba da vozimo i ove godine, to je da nastupimo u trci. Prosto se ispostavilo da to nije tačno. U početku sam nešto mogao da pratim i to je bilo to, svoj jedan poen. Nikakve reči, ni kritike, ni ushićenja, ničega, samo je rekao, ljudi, moja greška. Kraj priče, nema tu mnogo što da se doda, ali za njega razumemo zašto je bio 15. Zašto je Raul Fernandez bio 16. Miguel Oliveira 14. To su 4 Aprilije, nijedna se nije pojavila. Čak ni prošlogodišnja Aprilija. A pričamo kako ova staza ipak ti pruža određene mogućnosti da nešto više učiniš. Da se vozač istakne. Nisam video te vozače koji su se istakli. Nisam video ni Jacka Millera. Iskreno, Jack Miller, šta, sedma pozicija je sada zadovoljavajuća. Pa nije tako loše, pa kao ok, tu sam negde. Zato što novi RAM bolje funkcioniš, bolje od čega. Pa ne, ali šta, bio bi 12. da nema novi RAM, mislim, nije... Pa to... To što kažeš nije sad neko obrazloženje da progutamo, da... Četvrto mesto Bindera je četvrto mesto i to je super, znači ti si trebao da budeš uz njega. Jer poenta je i kad pogledaš da je razlik između njih dvojice skoro 10 sekundi. I to je ono što je bitno. Vidi, kada pričamo o razlikama, Jack mi djeluje kao da je opet u onoj fazi otpustite me da bih vam pokazao šta mogu, kao Dijan Antoni. Imam taj utisak. Mislim da je to sad već neko permanentno stanje. Misliš da je to? Da je to, ne znam. Ne znam šta treba da se desi da on ponovo uzleti. Znaš kad je poslednji put bio među vodećih 5? Ne u sprintu. Da li neko zna kada je poslednji put Jack Miller bio među vodećih 5? Vodećih 5. Dakle, ne tražim više od toga. Da li se neko seća? Kada je bio treći u Jerezu. Treći u Jerezu. Od onda, odustajanje 7. i 6. Odustajanje 8. 15. 8. Odustajanje 14. 6. 7. 7. Znači šesto mesto domet. Šesto mesto domet. I sada već imaš niz sedmih pozicija. I stalno imamo izgovor. Brad Binder? Brad Binder. Ako ga imaš tu? Imam, evo. Brad Binder isto od Hereza. Nemo, da. Bio je drugi u Herezu, inače. Dobro. Ispred Jacka Millera, ili ti. Šesti, peti, odustajanje, četvrti, treći, drugi. Odustajanje, 14. četvrti, odustajanje, 6. četvrti. Znači, četvrti. Četvrti. Ali se je pojavio i na pobjedničkom postolju. Bilo ga je. Još u Austriji, znaš, obradovao je još i domaću ekipu, to je proizvođača, i četvrti u šampionatu. Jack je deveti u šampionatu, 144 poena, Binder ima 80 poena više. Razumem, prva sezona Jacka Millera na KTM-u i tako dalje. Ali ljudi, ne možemo tako iskusnog vozača. Hoće neko sledeće godine da ocenjuje Marka Markeza po tom pitanju prva sezona u Ducatiju? Ja neću. Ja se izvinjam, ali ako si ti jedan od najvećih svih vremena, nema, sačekajte moj... Pa ili Fabio Quartararo na aprili, prva je sezona. Prva trka. Kako je bila njegova prva debitantska sezona? Ne samo to, deki. Ali to je to što pričamo. To je ta razlika između šampiona. Ili si, ili nisi. Ili dobrih vozača. Tako je. I sad, apropo Marka Markeza, pogotovo Markeza. Udri, molim te, zvonce. Udri, zvonce. To. Dakle, zvonce. Mark Marquez nije tema, ali samo kratko, ima vrlo jasnu metu. Dakle, a meta je ovaj čovjek ovde. Pobeda u Valenciji na Hondi 2003. godine, pobeda u Južnoafričkoj republici na Yamahi 2004. godine. Nema između toga. Ne postoje izgovori. Mark Marquez će otići na šampionski motocikl. Dakle, šampionski motocikl svakako Marko Bezzecchi osvojiti titulu neće. Dakle, GP22 koji u njegovim rukama neće biti ponovo šampionski. GP23 ili Banjaje ili Martina će biti šampionski. I taj motocikl će imati Mark Marquez kada stigne sledeće godine na početak sezone u Katar. Ni on ne zna šta ga čeka. Ali ako pričamo o privikavanju, za Marka Marqueza važno je druga pravila. 85 pobjede u karijeri, 8 titula šampiona sveta, žao mi je. Potpuno druga pravila. Jack Miller... Jel on taj sledeći Australijanac koji će usvojiti titulu? Onda ne možemo da pričamo ponovo, pa dajte mu još jednu sezonu. 2015. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. Ovo je Milleru 9. sezona u Moto Grand Prix klasi. Vozio je Hondu, vozio je Ducati, vozi KTM.
pobeđivaju na Honda i pobeđivaju na Ducatiju. Ja ne mogu da prihvatim, pa znaš, bit će bolje jednoga dana u trenutku kada neko ima 9 sezona. Možda sam prosto više strog, ali ja, meni je žao. On je doveden iz Ducatija da otkrije tajne Ducatija, navodno ih je otkrio, pa su oni bolji. I svi stalno ponavljaju, KTM je super blizu Ducatija. Ja to ne vidim. Ja vidim da je Brad Binder super blizu Ducatija. Ponekad. Ponekad. Jer ako pogledamo koji su vozači, to je motocikli, bili na vodećih 5 pozicija. Pobjeda za Ducati, drugo mesto za Ducati, treće mesto za Ducati, peto mesto za Ducati. Jedan KTM među vodećih 5. Da imamo 3 KTM-a, dakle da mi tu imamo sada odjednom u cijeloj ovoj situaciji Pola Espargara koji se oporavlja pa je neka pristojna pozicija, da je Jack Miller u toj grupi i Augusto Fernandez povremeno, on je Novajlija, za njega mogu da razumijem što je prvi put je na ostrovu Philipsa Moto Grand Prix motocikla. Pa da, on je prošle godine pao, čini mi se, tako bilo? Jeste, ovdje izletao sa staze, Oguri bila dao priliku. Bila je Malezija. Ogurina Malezija, tako je. On je otvorio vrata Oguri tu ka šampionskoj tituli. Samo hoću da kažem da ne vidim da je KTM super blizu. Vidim da je Brad Binder, lepo si rekao, povremeno blizu Ducatija. Inače, ovo je sada trka, otkrilo još jednu stvar, nismo to napomenuli. Ne, a vidiš sad kako se razvija sezone, ispada i aprile su povremeno blizu Ducatija. Tako je, nema nikoga. Samo je Ducati tu gde jeste i to jeste problem. Iskreno, žao mi je što nismo dobili i MV Aguste, zapravo KTM je pod okrenjem. Neka ima još testiranje, neka daju Honda još da testira Yamahi, dajte da se promešaju karte, ali ti kada pogledaš Ducati ovde ponovo pokazao koliko je dominantan. Jer vidi, imamo GP23 pozicija 1, pozicija 2, pozicija 5. GP22 na poziciji, zahvaljujući da Gian Antonio broj 3 u trci. Prošlogodišnji motocikl, očigledno da je prilično konkurentan. I ovogodišnji motocikl, jasno je da su ultra konkurentni, jedino je Neo Bastianini još čekao. Da. E sad imamo i taj moment koji se dešava i prethodnih sezona. Marquez, kad sedne sledeće godine na 23-ku, veliko je pitanje da će 24 odmah da bude konkurentan, pošto smo videli u prethodnim godinama da ni 22-ka, pa čak možda ni 23-ka ove godine nije bila, kako bih rekao, potpuno sklopljena dok trenutka, dok nisu odlučili koja evolucija je u stvari prava. Jeste, i tu je bilo posla. I tu je bilo ozbiljno posla. Kad se vratimo na početak sezone, jeste Banjaja pobedio u Portugalu. Dosta se Ducati kocka time što je Marko Marquezu dao 23-ku. Ja, ali i ta kocka je na njemu da on to iskoristi. I ja mislim da će iskoristiti, ali vidi, znaš koje su dva aspekta koje mislim da će posmatrati u celoj priči. Pobedio je Nea Bastianinija u Kataru na njegovoj prvoj trci za Gresini, kakva trka, kakav trenutak u istoriji Moto Grand Prix-a, i druga stvar, Rossi. Garantujem ti da Rossi dalje tu figurira. Njihov rat neće prestati. U kom kontekstu? Čekaj, ti ideš sada, Rossi je zabeležio tu pobedu, ti juriš devetu titulu, Rossi ima 9 titula, može da mi priča ko god šta hoće. Jedini animozitet koji postoji kod Marka Markeza prema bilo kom je Valentino Rossi, i obrnuto. Rossi Marquez. Svi ostali rivali Rossijevi više nisu bitni. Ovo ostaje, ne znam do kada, da li će se ikad njihov odnos izlečiti, da citiram. Zakopali su eventualno ratnu sekiru tamo 2016. kada smo izgubili Luisa Salome i to je bilo to. Otkopane vrlo brzo. To su takvi karakteri, sve okej. Okay. Samo mislim da će, što se tiče Ducati, to baš... Da, onda sledeće godine sa 23-kama dobijamo VR46 sa mnogo većim budžetom. Sa Markom Becekijem. Sa većim budžetom. Mislim, to je prilično bitno. Ključna stavka što se tiče VR46. Da, koji možda u ovom trenutku već malo balansira sa realizacijom 23. sezone do kraja takmičenja. Verovatno možda ima i toga. I još plus povrede vozača i tako dalje i tako dalje. Vidi, ono što je meni super u celoj ovoj priči jeste činjenica da imamo, kažem, Ducatijev kup, mnogi spominju, jeste da imamo ipak 3 različite ekipe, potencijalno 4. Pramak će biti konkurentan, fabrički tim će biti konkurentan, VR46 će biti konkurentan, Gresini će biti konkurentan. To su 4 ekipe i svaka je priča za sebe. Da, imaju motocikle, ali ljudi, boje se razlikuju. Jedni su žuto-crni, jedni su ljubičasti, jedni su ne znam koja je ono boja Gresinijeva, i imaš crvene. I svako ima svoju boju. Ono što smo najavljivali da će se možda desiti ove sezone,
tek sledeće u slučaju da Francesco Bagnaia odbrani titulu, biće, ja mislim da Ducati neće imati nikakav problem da bilo ko od njih pobeđuje i bude konkurent za titulu. Prošla godina je bila baš specifična, to se videlo. Već sad je malo opuštenija priča, a u slučaju da on odbrani titulu, mislim da tek sledeće godine. Znači, sledeće godine za fabričku ekipu, ono što sam pričao, motivacija sa zdravim Eneom Bastianinijem koji je, da, još koji, sam je koji je pročitao motocikl, je da, da na trkama budu 1-2, što se tiče crvenih Ducati. Ali ako ne bude tako, mislim da apsolutno neće biti nikakav problem da... da bilo ko na Ducatima pobeđuje. Pa evo ti pitanje, neko je rekao da bi voleo da budući motocikl više liči na prethodni. Da bi više voleo da, da ja, imate... Mislim da se on ne pita. On se ne pita, ne može ni da se pita. Nisi zaradio kažem, pitanje. Posebno ako ovaj čovjek uradi nešto što niko do sad nije uradio, a to je da se odbrani titula. Na Ducatiju. Znači, apsolutno će biti dirigent čitave priče. Pa ne, to on postaje najbolji vozač svih vremena Ducatije. Posebno što je u toj nekoj priči u Italiji posebno postoje ključan za Ducati na marketinškom planu, sigurno. A pa vidimo, istorijskom. Ne, i vidimo sad tu neku ekspanziju Ducati, vidimo ovaj, da ulaze u motocross priču, tako da... Oro, ušo KTM ovde, uđemo mi tamo, tako da, da, sve se to širi. Ne, nema šta, mislim, potpisali su Cairoli, on je devetostruki, ja mislim, šampion u motocrossu, tako da već tu kreću sa nekom pričom koja, ja sam to tek danas vidio, oni već dve godine testiraju motocikl za motocross, tako da i udaraju na tu stranu, a sve će im mnogo, mnogo lakše biti, moći će fokus da okrenu na tu priču ako Bagnaia odbrani titul. A sa kim je osvajao titule Cairoli? Cairoli. Cairoli. Da. Ja ga se sećam, znaš od kada? Kad sam bio na Eurosportu. Znaš, kad je to bilo? To je 2006. otprilike. Dakle, tad se sećam prvih prenosa gde sam Tonija spominjao i pričao o Cairoliju i pričao o tome. To je čovek koji je legenda za one koji ne znaju i on će uskoro 40 godina da napuni, ali to je čovek koji, ja ne znam više koliko titula ima u MX-u. Inače, čovek koji je stasao na Hondi kao klinac, ali sa Yamahom počeo prve veće uspehe da stvari, onda otišao na KTM. I gde je sada? Sa KTM-a na Ducati. Pazi, to je velika stvar. I ajde, nismo spomenuli, hvala ti na tome. Ali čovek koji je živa legenda. Jednostavno, to ti je jedan od onih vozača. Kao Travis Pastrana, na primjer, za neko drugo doba. Antonio Cairoli ti je čovek koji... Zovu ga Toni, inače Antonio, moj zvanično ime. Kažete, ja ga se sećam, 2006. jedna od prvih njegovih sezona. Nije baš prva, ali jedna od ozbiljnijih sezona. Ofanziva na sve strane. Ducati je napao. Da. Jel KTM napao, napašćemo i mi KTM. Da. Evo, Branislav kaže, će sad na ranču umjesto Yamaha da budu Ducati. Branislav, džavole, stari. To su detalji, ali neke stvarno su bitni u nekoj igri. Dobro pitanje. Jednostavno, Yamaha i Honda, pričamo već da ne budemo dosadni, stvarno moraju da, ako žele da ostanu u ovoj igri, moraju da menjuju pristup. Da li oni mogu da ostanu u igri? Ja Zvezda sad, vodilja im vidi, treba. Vidi, a ne samo, ali deki, ja se plašim da oni nemaju, slažem se Zvezda vodilja. Ko će da im bude Zvezda vodilja? Sam se čovjek prijavio. Gde si prijavio? Si vidio da je bio tužan, bio nesrećan. Pa bio tužan. Njemu je to izazov, što da ne. Pa čekaj, Casey da bude probni vozač Honda. On, ne mora da bude probni vozač. Samo da bude mentor. Njemu par krugova treba. Uopšte ne mora. Znaš ko je to spomenuo? Sad je to Bagnaia pričao kako se seća, kako njemu, jer bili smo u Australiji i pričali su o Casey Stoneru. Za oni koji ne znaju, ljudi, zaista legenda, poseban vozač. I Bagnaia je baš opisivao te situacije. Kaže, sećam se, pada kiša, Casey izađe, odveze tri kruga, vrati se. Sedi, ne znam, 20 minuta, čeka, izađe od veze tri kruga, vrati se. Svi ostali su non stop na stazi, a on je svakim izlaskom sve brži i brži i brži, ali ima samo tri kruga. I kaže, tri kruga mu je dovoljno da kaže, ne, sredite ovo. I sjeća se da ga Rossi kritikovao kako je premalo na stazi i kako taj Ducati se ne razvija dovoljno brzo jer Casey neće da vozi dovoljno krugova. A Casey koji kaže, ali meni stvarno nije potrebno više od tri kruga. Kada se ispostavio da to bilo istina, ali Bagnaia koji je duševljen Casey, to isto lepo vidjeti. Pa ne, imao je u ovom intervju što je dao, stvarno imao tu rečenicu utehe za Honda koju oni trebaju da
da urame negde i da im to bude u stvari inspiracija da ne klonu, nego da nastave da razvijaju. I on je stvarno izneo tu činjenicu, mislim, podsjetio je, ljudi, Honda ove godine ima pobedu. Pa ne može taj motocikl toliko loš da bude ako je uspeo da pobedi. Jer mnogo je velika razlika od pobede do začelja. Znači, samo tu nešto nedostaje da se napravi taj spoj, da taj motocikl koji je pobedio ne mora stalno da pobeđuje, nek bude malo lošiji, ali ne može motocikl koji je pobedio u sezoni da non stop bude na začelju. Nešto ne funkcioniš. Neka logika nije ovaj, dobra. Tako da trebaju da se uhvate za tu slamku i da pronađu svoju zvezdu vodilju. Da se pomire i tako da. Ali samim tim što je bio u garaži već je jasno da ovaj, da voli on tu boju njihovu. Da, evo ima par pitanja. Inferi Korpus pita kada kažete pozdrav, hvala, konačno da se uhvatim live. Jedno pitanje, šta znači kada u prenosu kažete samo se sklopio prednji kraj, šta se zapravo desilo? Bukvalno je, ako obratite pažnju na prednji kraj... Ogibljenje odustalo. Manje više. Dakle, guma više ne može da podnese, ogibljenje je došlo do granice kretanja. Dakle, i ne samo to. Guma je ta koja tu više ne može da izdrži. I sada kada kažemo sklopimo se prednji kraj, bukvalno verujete, sklopi se. To znači da izgubi svako prijanjanje i guma prednja prokliza. Bukvalno je proklizavanje gume u pitanju i pošto ode do krajnjeg zapravo ugla kretanja, vama upravljač više ne služi ničemu. Vi sad imate gumu koja kliza pravo i u tom momentu, pošto je motocikl takav kakav jeste, vi ste potpuno ravnoteže, jedino što vozač može da uradi je zapravo imate dve stvari koje možete da uradite, da budete Mark Marquez iz 2019. i da spustite lakat, koleno, rame, glavu, ne znam nija šta, izvadite motocikl iz nemoguće situacije ili kao većina da pustite motocikl i kližete. Jer nemate više nikakvu kontrolu nad motociklom. Inače, moram da se osvrnem na detalj. 2019. godine izlazi iz 10. krivine Mark Marquez koji pada, podlači lakat koleno, podiže motocikl, silazi na travu i kako je sišao, diže ruku i publici maše i ide. Čak i prošle godine uspeo nešto gotovo identično tome da učini. Ove godine nije. Ove godine vidiš da onaj milisekund koji nedostaje i moje mišljenje je bilo To je sada već to. Ide povreda, godine, situacije itd. Refleksi, jednostavno. Sa godinama. Znaš, to znamo. Ali u svakom slučaju, moment koji se pamti i Dorna koja se setila, kaže, čekaj, pre 4 godine, na isto mesto, ista situacija. S jedne strane, žao mi je, zato što gledam čoveka koji znam da je povređen, s druge strane je neverovatno koliko mu se puta to dešava upravo na to mesto. Tako da, kad znate, sklopio prednji kraj, bukvalno mu se sklopi, jednostavno, ne znam, neki bolji termin ako imate, zatvori mu se prednji kraj, meni to lepo znači, sklopio se. Kao da sklopiš nešto i parkiraš motocikl, nažalost, to je to. Pozadi je mnogo veći problem kada se desi situacija, pošto pozadi kada guma prestane da hvata, dakle, izgubi prijanjanje, počinje da proklizava, dakle, imate taj čuveni preupronje, ona počinje beži zadnji kraj. E sad, šta rade vozači često? Puste gas da bi... To je prirodna reakcija za početak. Puste gas da bi smanjili brzinu, uspostavili kontrolnu točku. Šta je tu problem? Kako vi smanjite gas, smanji se količina energije koja se prenosi na zadnji točak i guma vrlo brzo ponovo uhvati. Ali uhvati tako naglo i takvom silinom da odjednom sva sila se prenese na kontaktnu površinu gume i ona vraća nazad kompletnu energiju i ceo ram, oslanjanje zadnje, počinje da trpi nešto što ne može da podnese. I zato lansira vozača. Jednostavno, nema sila gde da se vrati. I onda bukvalno dobijete efekt praćke gde samo ga lansira u vazduh i to je taj high side čuveni. Ko je bio kralj toga da mu se to ne desi i zašto se krivina broj 3 zove Stonerova krivina, Casey Stoner. Zašto? Šta je Stoner radio? Ugasi kontrolu proklizavanja i kada zadnji točak krene da mu proklizava zapravo, on to kontroliše. On pušta da mu proklizava planski zadnji točak. To ne rade smrtnici, to su samo vanzemaljci, zato se to zove njegova krivina. Kažem, ukucajte na YouTube Ducati, Stoner, Turn number 3, Phillip Island i uživajte. To možete na repeat da stavite jer to je fascinantno, ali za to je potrebno da budete, ne znam, dvostruki šampion sveta u motociklizmu. Pa eto, odgovor. E da, i pitanje, dosta pitanja kont toga zašto ne idemo na staze. Ove godine raspored takav da
Formula 1 Moto Grand Prix, Formula 1 Moto Grand Prix, Formula 1 Moto Grand Prix, kao što ste mogli vidjeti, često imaju poklapanja. Nisam se posvađao sa Dornom, nemojte da brinete u ovim komentar da sam nisam nijuk koji svađa, naprotiv, je, prosto tako se potrefilo ove godine, ali radimo na tome da sledeće godine nekako bolje to organizujemo, pa eto, šta da vam kažem, nadam se da ćemo to uspeti da rešimo, a i ako ne rešimo, ljudi, Biće podcasta, ne znam. Kako god tu smo. U svakom slučaju, nismo spomenuli Frankija Morbidelija, to je isto dobra stavka, jer Morbidelija kada stigne sledećih godina pramak, želim da vidim i njegovu prvu trku, dokazivanje i pokazivanje, jer on ima ugovor na jednu sezonu. A Frankiju je takođe potrebno da doživi posrnulu karijeru. Jer za razliku od Fabija, gde svi govorimo, pa znaš, to je Yamaha, to je ovo, to je ono, za Frankija niko ne kaže to je Yamaha. Svi govorimo to je Franki, jer je daleko od Fabija Quartarara. Tako da želim da vidim protiv Martina Franka Morbidelija. Ali dobro, to je sad već... Najvažnije da on to želi. Najvažnije da on to želi. E da, znaš što nismo prokomentarisali? Kada je trka pomerena na subotu, jedno od objašnjenja, zapravo Majka Weba, on je jedini bio spreman o tome da priča, direktor trke, je bilo da je trka pomerena zahvaljujući činjenici da zapravo savremeni motocikli sa aeropovršinama koje imaju na raspolaganju su doveli do toga da zapravo je vetar mnogo veći neprijatelj nego što je ikada bio. Vi sad imate situaciju da vetar može bukvalno, u Moto2 je Vietia izgurao sa staze koji nemaju, motocikli koji nemaju krila. Međutim, sada stabilnost motocikala zavisi od negativnog uzgona. Istovremeno, ako vam se vetar podvuče pod tu istu, jel te, aerodinamičku površinu, i ako izgubite negativni uzgon, vi dobijate letelicu. Ali ova letelica nema kabinu oko sebe, nema četiri točka i nema mogućnost da vas zaštiti. Tako da vaša letelica postaje vaše telo. I to je jedan od većih problema sada kada je reč o vremenskim uslovima savremenog Moto Grand Prix-a. O tome se ne priča previše jer to nije popularna tema, ali Mike Webb, iz koji je jedini, kažem, i zato ističe Mike Webb, bio spreman da priča, tome je zapravo skrenuo pažnju na suštinu problema. Ducati, ovaj koji danas vidite, kada biste mu skinuli krila i ugasili sistem za spuštanje zadnjeg kraja, ne bi bio najbrži na svetu. To je ne znam da li bi iko osim Stonera mogao da kontroliše. Jer jedini način na koji su mogli da obuzdaju tu zver je bilo da uvedu krila koje povećavaju aerodinamički otpor. Dakle, mi ne pričamo o aerodinamički efikasnom vozilu, nego vozilu koji generiše negativni uzgon, dakle nizgon. Ono bukvalno spušta prednji kraj, zadnji kraj spustite kroz sistem oslanjanja i dobijete dragster. Bez toga, to su potpuno drugi motocikli. I ovi rezultati jesu upravo posljedice ono što Deki često govori, tih napredaka. E sad, taj napredak je dovoljno do toga kad se pojavi udari vetra, to je pakao. To je gotovo nemoguće za kontrolu situacije iz perspektive bezbednosti. I nema rešenja. Neće niko Ducati naterati da glasa u udruženju proizvođača sportskih motocikala da odustane od krila. Ja to ne vidim. Pogotovo što se oni sada pitaju kao šampioni i njima Honda sada mora da se dodvori, a ne Honda da nameće neke uslove. Jer Hondi sada treba da poveća broj testiranja, to je 100 km u testiranju, i mora Ducatiju da da nešto. Tako da se to neće skoro promeniti. Mene malo brine jer bojim se da dolazimo do faze kada će biti potrebni mnogo bolji uslovi nego prethodne godine. Ispadne da je Honda sama kriva. Ona je napravila moderni Moto Grand Prix. Jeste. Sa RCV-om. Tražila je. Tražila je, dobila je. Samo što nije očekivala da će vispreni Italijani da odu sa elektronikom tako ili daleko. Nemci. Ili Nemci. Ili Nemci. Ili Nemci. Tako je. Inače, elektronika, to isto nju retko spomenjem, igra ogromnu ulogu. Taylor McKenzie, naišao sam na njegov YouTube kanal, topla preporuka. Super neke priče ima baš iz perspektive nekog koji vozi u šampionatima. Ok, idemo dalje. Kada govorimo o ovoj trci, konkretno u Australiji, kada pogledamo šta se sve još dešavalo, da, nekako je taj vikend bio bum, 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 ali Marko Bezzecchi, povreda čini svoje. Jedino što je Marko rekao, više mi odgovara što ćemo voziti u subotu, to je rekao pre trke, jer onaj teži deo programa dolazi u momentu kada sam odmorniji. Nije mogao dalje od šeste pozicije, prosto nije mogao ovu grupu da isprati. Skuplja poene, ali četvrti, peti, šesti, sada je za ostatak baš velik. Sada smo na 60 i na koliko, 73 poena za ostatka.
to je već, to su već gotovo dva puna trkačka vikenda, da. Četiri vikenda pre kraja. Da, koliko dva boda, tako 74 je. Da, 74 ti maksimum. Da, pa eto, to je to. Znaš, ti sad već u Maleziji praktično nećeš imati teoretsku, neće teoretski moći, možda već da, i da na Tajland. Da, da kažeš, dolazi Banjaina staza, da je tako nazoveš. Da, recimo. Recimo za Maleziju, tako da nisu sad staze da on može kaže, e sad dolaze moje staze, prošle su one što ne volim ili koje mi ne leš, nego baš tvojim rivalima i dalje odgovaraju te staze, tako da baš je nezgodna situacija, ali dobro, nema veze, mislim. Poente da skupi što više bodova, da probe da smanji tu razliku, da to treće mesto, onako, kako bih rekao, bude i veće dostignuće, iako je ovako stvarno super, posebno eto, imajući u vidu to da je i povređen i da se ne predaje, tako da svaka čast i dalje. Nema šta. Okay, inače, ovo je četvrta trka koja nas čeka u istoriji Tajlanda. Dve smo otkazali zbog COVID-a. Prvi put smo bili 2018. To je i godina u kojoj smo imali Fabio Di Gianantonija kako slavi pobedu, tako da Diđu gledajte tokom ovog vikenda. Francesco je Banjaja slavio na Kalexu u Moto2 klasi, njegova šampionska godina. Mark Marquez pobedio na Hondi. Naredne godine Albert Arenas pobedio, Luca Marini pobedio, Mark Marquez pobedio. Prošle godine Denis Vođa pobedio, Toni Arbolino pobedio, Miguel Oliveira pobedio na KTM-u. Inače, ovde dosta je zanimljiva ta podela u nižim klasama koliko Italijani vole ovu stazu. Dakle, ako pogledaš dva različita Italijana u tri trke u Moto3 i tri različita Italijana u Moto2 kategoriji, a imamo Moto Grand Prix, da li može nešto slično da se desi. Inače, koja su očekivanja? Pa, očekivanja opet se svode na duel Ducatija i eventualno ta priča o KTM-u. Ne znam čak da li da očekujemo Jacka Millera po kiši. Zasvarno nisam već sad siguran, ni tu da možemo nečemu pa da dobro, se... Pa dobro, sad je to pitanje te vremenske prognoze, da li će stvarno da bude, ako bude kiša, mislim, nema kakva prognoza, to jednostavno ne možeš da pretpostaviš kome će leći trenutni uslovi, čak i ako je neko u sličnim uslovima prošle godine pobedio, mislim da je to da onako baš teško za prognozu. A sad, koja je verovatnoća da ćemo imati onako, da kažemo, ovaj suv trkački vikend, to je sad stvarno teško reći na Tajlandu. Da, znaš šta možda može da pomogne u ovoj cijeloj priči čak Marku Marquezu i Hondi? Činjenica da staza podseća zapravo na Motegi u velikoj meri. Velikoj meri. Nije baš kao Motegi, ali ako pogledate, imate tri duga pravca gde Ducati će, jel te, uživati, ali imate i te stani-kreni krivine, velik broj stani-kreni. Ima oni završni sektor da je baš bitno da budete dobri kroz brze krivine, ali sam Buriram je staza koja je tako nekako čudna, moram priznati, tri duga pravca. Od na startnom ciljnom pravcu, pa očigledno pravac, od prve do druge krivine, to je do treće zvanično, pravac, od treće do četvrte pravac, ozbiljan pravac, i onda dolazite mu u taj jedan splet krivine i onda onaj kratki pravac koji dovodi znači, do... Znači, opet treba da vam bude žao što nemamo Alexa Rinsa. Opet treba, apsolutno treba. Da ga bude. Je, pa, doći će najbolje. Ponovo da vozi par... Da proba. Da proba. Pa ja mislim da on zapravo trenira trenutno da. I da ovo sticanje mišićne mase kroz treninge koji su zapravo na Moto Grand Prix motocikl. Pa lepo onda Hondi što mu je dozvolila to. Jeste. Pa dobro. S obzirom da ih napušta, da. Pa, a koga će da stave i šta će da dobiju? Koga god da stave ako nije Remy Gardner džaba? Pa šta to znači da ne razvijaju više motocikl uopšte? Pa ne samo da ne razvijaju, što nego... Što imaju jednog vozača manje u toj priči. Znaš šta je tu problem? Ko se ispostavio kao dobar u razvoju? Takaki Nakagami, Stefan Bradl, Alex Marquez, Paul Espargaro... Nema veze, opet pričamo o kilometrima koje nemaš. Pa sad, u pravu si. Ti nemaš opet kilometra, ali opet to ti je jedini pobednik ove sezone. Znaš, možda i njegovih manjih kilometara vredi više od nečijih mnogo kilometara, pa, kao može, što smo za Stoner rekli. Pa može tako da se gleda, da. Znaš, ja bih pre da dobijem iskreno kvalifikacije i tri treninga Alexa Rinsa, nego celog vikend Dikera Lekona. Ako bude u stanju. Ali, okej, okay, ajde da vidimo da li može da izdrži makar sprint. I nadam se da hoće. Ali lep komentar, ajde da vidimo Alexa Rinsa. Pazi, Rins je bio dobar u Indoneziji. Ako pogledaš, stvarno je odvezao dobru trku. Ovoga puta prosto nije mogao, takav vikend, delovao je da će samo napredovati, ali za sada nije. Ali eto, čekamo ga, nadam se iskreno da ćemo ga vidjeti, to bi još bilo lepo da vidimo. Moram priznati da mi nije on pao na pamet, nije mi prvi moment bio Alex Rins, bravo da je ki, i čekamo da vidimo šta će se desiti. Aprilio neću ni da spomenem, ne osuđujem se, ne zato što ne želim uspeh Aprilio, ali
stvarno ne mogu da se usudi više ni jednu od 4 aprili da spomenem. I evo ti sada, koga da spomenem? Šta, teh tri vozače? Augusta Fernandeza. Fernandez koji od kada je dobio ugovor počeo da pada. Čekaj, neki, šta je sada ovo? Dakle, kontraefekat. Kontraefekat, u 4 trke, 3 pada, jedno sedmo mesto. Neverovatno. Dakle, neverovatno. Ej, nemam posao, bit ću najbolji na svetu. Imam posao, državni posao. Lagano. Pa nema okolo, ima osjećaj kao da se zaposlio u državnoj firmi. Ne zamerite svi koji radite u državnim firmama. Mi smo samo ljubomorni. U svakom slučaju, šalim na stranu, to je postao neki sinonim otprilike da imaš opušteniji pristup poslu. To je naravno neka i generalizacija koja nije baš najprijatnija, pa eto, kažem, ne zamerite, izvinjam se. Sad si baš bio grub prema njemu, ali dobro. Dobro, jesam bio grub, ali vidi, djeluje mi stvarno da, znaš, opet ta psihologija, e, sad imam siguran posao. Pa dobro, desi se taj pad forme možda, možda je povezano i s tim, nekako posle tih pauza je baš onako počeo da ide na dola. Znam, ali, znaš, bio je u Britaniji uzo poene. Bio je čak i osvojio jedine poene u sprintu u Britaniji. Pa je ponovo osvojio poene u Austriji. Pa ponovo u Kataloniji. Nekako mi se činilo, znaš, da ima tu nečeg validnog. Ok, Mizano prvi put bez bodova, Indija prvi pad i onda budeš sedmi. Kao, eto ga, znaš, to je sad pad, ponovo pad u tri uzastopna vikenda kalendarska. Dobro, makar nismo imali tako mnogo padova u ovoj trci. Moto Grand Prix klase. Moto da, Grand Prix klase, da. Pošto su Moto dvojke baš bile haotične. Inače, Enea Bastianini na kraju na poziciji 10 završio trku. Čisto ajde da spomenemo da je završio trku. Ne znam, pa nešto znam, da ali nije, mislim, nije... Loše to izgleda. Loše. Sad već ne možemo pričamo o povredama, to je sad već... Ovo je manjak neki vere u sebe. Ovaj, da, sad već period gde su neki povređeni pa su bolji. Znači, ovaj, to sad već mora da bude mnogo bolje. Veliko je samo pitanje, eto, ta njegova mogućnost da podešava taj motocikl prema sebi ili su to i dalje neka podešavanja koje on usvaja. To je sad sve veliko pitanje. Augusto Fernandez... Nešto mi se sad vratilo Augusto Fernandez. Pazi, sad Malezija će njemu biti test. Ali dobro, neću da pričam o Augusto Fernandezu. Nešto mi je tu palo na pamet. Ne veze. Što se tiče, ne, nešto kako, ako smo ga hvalili, zver, čudo, ludilo, bit će haos kada stigne, ovo nije motocikl koji je potpuno drugačiji od onog koji je već posjedovao. S druge strane, ako pogledamo, vozače koji su, imao je, da, prelaza 21 na 23, jedini koji je to imao. Ostala trojica nisu imala to. Dakle, Zarko prešao sa 22 na 23, Martin sa 22 na 23, Banjaja sa 22 na 23. On je jedin imao dvogodišnje, ali dok kad ti čekaš sada da neki čovjek razume motocikl, bez obzira kao što kažeš na povredi. Ne znam, Enea, mora to bolje. Mora to mora, stvarno mora, bolje. Pa ne, nema šta sad već, to je to. I njemu kao ne Augustu, sad, Malezi sad već ne može da bude u grupi loših Ducatija u trci. Mora ipak bar da bude četvrti, peti Ducatija. A u Indoneziji je počeo da liče. 7. i 8. Pazi, imao je najbrži krug trke u Indoneziji. Imao je najbrži krug trke. Ne možeš posle najbrže kruga da se vratiš i kažeš, e pa sad ovde naš, nemam ništa. Ali je bio đavolski tempo. Kako je bio dobar tempo. Iskreno, znam da smo ga spomenuli samo kratko, ali meni scena sa Fabijom Quartararom, neka Quartararova, ne zameri, gospodo, odlazite nam, želimo vam lepo ostatak večeri. Jesi primetio jaknu? Dakle, jakna, majica u fulu, ali vidi prijatelje, Red Bull i Ferrari, to je partner. Ja imam isto majicu, samo što nije. Kako? Šalim se. A vi ste banuli samo? Da. To vam kažem, Niša. Tako je. Iz Niša smo, da. Iz Niša ste? Pa dokle ste u Beogradu? Još to je to. Vi za Niš sada? A, veliki pozdrav za ekipu iz Niša, za ceo Niš. Ljudi, koju nisam znao, pa, a sa Pajem imate neki dogovor ili ne? Dogovarali smo se sa Jelenom. Tjelenom. Nešto organizujem. Podcast, ali ne još. Ma čujemo se, imamo dakle vaše telefone. Dajte taj e-sport da organizujemo. Kaži. To vam kažem. Ljudi, srećan put. Hvala. Uživajte. Hvala. E, ja sam u Nišu u četvrtak. Odlično. Imam predavanje na DigiTalk. Tako da znate. Ako je mi baš dosadno u životu, vi svratite. Ne znam šta drugo da vam kažem. Uživajte. Pozdrav, momci, čao, hvala vam.
Eto ekipa, nisam ni znao da, da zapravo nisam potao, sa ulici se seli i kao, idemo, da čekaj, kao, vidi majicu, rekao, ajde, idite, idemo kod nas, ali super ekipa. Eto, svratite, šta drugo da vam kažemo, i u prostor koji će uskoro biti stari prostor, hladni prostor, ali u svakom slučaju, kada je reč o svraćanju, kad god ste raspoloženi ljudi, ekipa vas čeka. Ekipa raspoloženih ljudi vas čeka, to je neminovno. Gde smo bili deki? Šta smo pričali? Enea. A dobro, mislim da zaključili smo sa Eneom, mislim da tu nema šta da se doda. Čekamo te Enea, čekamo te zveri. Ajmo. Ajmo. Ajmo u akciju. Tajland, ne znam kako da ga najavim, zaista ne bih opet ulazio u te prognoze. Ono što bih najavio kao pogled na Tajland jeste pogled ka Martinu, pogled ka Banjaji, vrlo jednostavno. Pa ono, to. Bilo bi lepo da imamo zanimljiv sprint. Pa to može da otkrije dosta da, toga. To bi bilo dobro i onda da vidimo... Ili misliš da imamo sprint? Da, pa da i da bude taj rasplet oko te ovaj, vremenskih prilika, tih pozitivan da bude i ovaj, malo nas je sad preplašio ova sva dešavanja na ostrvu Filip, tako da bilo bi dobro da imamo eto, bar tu čistu priču pa da vidimo kako se razvijaju trke. Samo ovde da obavestim Paju da su bili momci iz Niša. Izvinjam se da mu javim, pošto ne znam što nemam pojma šta su se dogovarali, ali dogovor kuću gradi. Kada je reč o sprintu, pa to bi bio dobar test, slažem se, nego znaš šta je tu sad zanimljivo. Sprint može da bude vrlo kompleksan u ovim situacijama promenjivih vremenskih uslova. Znaš, tu sad može se otvori milion stvari. Ti dobiješ još jednu varijablu o kojoj smo pričali. Ne, samo se ovaj plašim da ovaj eksperiment ne bude u smislu sad znamo ako nam je rizično da u nedelju bude trka, prebacujemo Grand Prix na subotu, nemamo nikakvi problem, pa u nedelju ako se vozi sprint, vozi se. Sad to bi malo onako izazvalo baš neku... Pazi, ajmo lako. Kako bi nazvao tu situaciju? Pa ružna situacija. Imam termin zakucan za trku, nije problem da li je duže ili kraće, potpuno je svejedno, ali se posle nje ništa ne dešava. Ali znaš šta ne, to meni govori? Ne bi volao da to postane pravilo. Citirat ću mog prijatelja Ivana. To mi govori da zapravo ih baš briga za ljudi koji su kupili ulaznice. Bukvalno ih baš briga pričam, za ljudi koji su da kupili ulaznice. Mislim da fizičko prisustvo na staze njima više ništa to bukvalno. Ne znači posebno. A to je tragedija. To je tragedija sporta. Evo ti Formula 1. Kakva bi atmosfera bila dok su tribine bile prazne? Može da se laže kogod hoće, ali atmosfera je bila onako, kada je reč o samoj stazi. Vi gledate poluprazne tribine, ko duhovi, prolećete, startični pravci. Pa vidi, ali Srki na kraju krajeva, to ti sam izbor mesta da se vozi Grand Prix. Njima generalno nije bitno da li će neko dođe na tu stazu. Da, ali to je tako bitno pogrešno. Bitno je da organizator plati da se tamo vozi, na njima je da li će da čiste stazu ili neće da čiste, da li će biti šljunak mali ili veliki, na njima je da organizuju redare, pa da li će znati da reše ovaj, loše situacije, mislim, ne može tako, a na nama je samo da ubiramo pare od TV prava i oglašavanja. Pa, pazi, cijela priča onda u Formuli 1 je prazna. Kad se taj marketing uplete, to, mislim, ti to znaš i mnogo bolje od mene, ti jednostavno nije dobro da se na taj način vodi priča. Ali nije, ovo je loš marketing. Znaš, postoji nije sam marketing po sebi. Jer ja gledam Formulu 1. Formula 1 je ubirala ozbiljan novac i sa praznim tribinama, ali je postigla, to je dobila potpuno novi sport sa prepunim tribinama. 432.000 ljudi za tri dana u Teksasu. Fenomen Formule 1 je što je mnogo poskupela. A pune su tribine. A na tribine dolazi sad neka nova grupa ljudi koja to može da priušti, a do sad možda nije uživo dolazila na Formule 1. Ima, naravno, ima procenat ljudi koji već decenijama verovatno prate karavan bez obzira kakve su trke bile i ostalo, ali generalno ti sad imaš tu neku grupu ljudi koja možda čak nije preko ekrana pratila trke, ali sad požela da dođe na stazu. To je sad taj neki fenomen Formule 1 koji su oni uspeli da odneguju i da naprave takvu situaciju da dobiju bukvalno nekoliko tih grupa ovaj publike koja popunjava
sve te okvire koji trebaju da se popune. Znači imaš ljude koji gledaju preko ekrana, imaš ljude koji fizički žele da budu na stazi i imaš tu neku novu grupu ljudi koja pokriva sve te parametre koji su njima neophodni da se ostvare te brojke koji su zacrtali. Bukvalno ne možeš da pronađeš rupu u svemu tome. Ovde sa druge strane, najgore što u nekim situacijama imaš momenat gde moraš da se zapitaš da li organizaciju Moto Grand Prix briga za nešto što se dešava. To je u stvari najveći problem. Ti u Formuli 1 vidiš da se oni trude da se sve podignu da zadrže na tom nekom nivou, možda i da podignu. Znači imamo taj veliki problem sa kako bih to nazvao, sa čitanjem tih pravila, sa tumačenjem pravila. Tu je u stvari sad taj najveći problem, ali čak i to odgovara Formuli 1 zbog tog nekog te neke fame i te neke priče koje se diže oko svega toga. Dok sa druge strane u Moto Grand Prix-u nekako imaš ono, ja se opet vraćam na tu Formulu 1 90-ih, gde imaš tu neku grupu ljudi koja se vodi kao ekipa koja organizuje čitavu priču, a opet sa druge strane ti deluje da oni baš nešto ih spektakularno ne zanima da neke loše stvari poprave i dignu na više nivo. I to je ono gde Moto Grand Prix ne bi smeo da padne, gde mora da održi sve, zato što sad ima ono što je najvažnije, ima trkanje kako Formula 1 nikad nije imala, ali nikad u istoriji. Znači od kad je krenulo to trkanje, bez obzira koliko automobila bilo na gridu, nikad se nije moglo se desi da ti bukvalno potencijalno možeš da imaš kompletan grid koji može da pobedi na trci. Bez obzira što mi sad imamo neke vozače koji nisu u prvom planu, ali oni su bukvalno sposobni da pobede na trci. To Formula 1 nikad nije imala. I naš Moto Grand Prix ne sme se uljuljka samo na tome, nego jednostavno mora da diže tu priču kao da imaju najnezanimljivije trke na svetu. Jednostavno ne smeju da potpadnu pod tu neku, ne znam kako bi to nazvao, pod to neko shvatanje da je potpuno sve jedno gde se trka vozi. Njima u ovom trenutku nije sve jedno gde se trke vozi. Meni je, ne bi trebalo da bude tako. Pazi, problem, mislim da si opisao ceo problem. Deluje mi da im nije stalo. Iskreno, to je sve veći moj utisak. Ne da nije stalo, nego da ih nije briga. A to nije. To je problem. Znaš, kad ti nije stalo, onda si ravnodušan. Nego oni jednostavno neće se bave nekim problemom. Znaš, oni sigurno vredno rade. Ja ne mogu da kažem da im drže ruke u džepovima i da ne rade ništa. Nego kad se neka stvar desi, jednostavno okreću se i idu dalje. Uopšte ne pokušavaju da reše neki problem. To je ono što meni smeta kod njih. A može još jedna stvar da bude. Ne umeju da reše problem. Inkompetentnost je ozbiljna stvar. Jer neko tvrdi da ume, jer znaš, moj problem je nepotizam koji je toliko rasprostranjen. Sam retko kad nepotizam uspeva. Ti nemaš kritičko razmišljanje. Koje su šanse da će neko, da ćeš ti svom sinu ili da će sin ocu da zaista uputi oštre kritike i da ima tako razmimoloženje u mišljenjima da ćeš ti kroz kritički dijalog doći do rješenja. To ne postoji. To ja stvarno nisam sreo. I ti dolaziš onda u situaciju da praviš jednu zapravo situaciju koja je gubitnička za sport. Iz koje perspektive? Pa ograničavaš ga jednom istom filozofijom. Jer ta filozofija je krenula od Carmela Espeleta koja se prenula na njegovu decu koja samo nastavlja isti put. Njegova deca su radnici tu. Znači, njegova deca nemaju očigledno njegov talent. I sad da završimo s tim poređenjima Formule 1 iz nekih prethodnih perioda. Carmelo Espeleta kao osoba je očigledno došao do svog vrhunca na isti način kako je u jednom trenutku Bernie Eccleston došao. Znači, mnogo dobrih stvari tokom godina, mnogo ideja, mnogo unapređenja, mnogo pozitivnih stvari koje je donao u taj Moto Grand Prix, naravno, zahvaljujući nekim akterima, jer imao sreće da se oni dese, kao što su i Formuli 1 su se desili akteri, naravno. Mislim, bez njih možeš ti da budeš najveći organizator na svetu. Ako nemaš takve ljude, naravno to ne možeš da radiš. I Bernie Eccleston je do nekog trenutka to radio, dostigao svoj vrhunac potpuno prirodno i onda više, pošto se i promene i okolnosti, i promene se generacije ljudi kojima trebaš da se obraćaš, da ih okupiš. Tako je. Tako da mislim da je ovo
ovo sad ili ali sad možda sad nije trenutak da odredimo istorijski moment kad se desio Zenit Carmela Ekspelete, ali ovo definitivno iz tog ugla nije neka najbolja priča koju bismo trebali da imamo u Moto Grand Prix. A zašto, kako smo došli do ovoga, upravo toga, pomeriš trku sa nedelje na subotu, a šta ćemo sa svima koji su isplanirali svoj vikend, ko zna kada, jer, kažem ti, Ivan koji je rekao, čekaj Srki, ali ja znam kako ja planiram moje posete stazama, jer Australija se posmatra kao, pa Australija je kontinent, ljudi, to je priča za sebe, to je jedna ogromna kopnena celina. Pa nije ona osoba iz Perta isto što je osoba iz Melbourne. Treba iz Sidneja stići do Melbourne. I ti sebi kažeš, ej, sprint je u subotu, ja ću doći nedelju. Ok, noć pre su rekli, pa kao ti imaš vremena da se organizuješ. Ali to što si ti rekao, to postane norma što ti poručuješ publici na koje kupuje karte. Možda će biti trke, a možda i neće. Ja zaista bih volio da se to ne desi. Ja kažem, samo ne bih volio da se ohrabre ovim i da im to bude pravilo da imaju backup verziju u slučaju lošeg vremena. Nivo nepoštovanja koji bi to bio prema publici koja je platila ulaznice bi bio nemerljiv. Jer ti, pa kako pogledaš, kada smo dobili informaciju da se otkazuje nedeljni sprint, šta su uradili vozači? Svi vozači su mahom, većina ih je otišla do publike da potpisuje autograme, da se slika. I to je specifičnost ostrva Filip, da ti možeš uopšte do publike tako da dođeš. Jer je to poslednja staza na kojoj nemaš jarak, ogradu, bodljikavu žicu, otprilike da te odvoje od publike. Šta te odvoje od publike? Jedna ogradica visine 1,10 m otprilike. I izgleda kao da je, ne znam, farmer neki rekao, aj, vozite decu ovde tu pored. Bukvalno tako izgleda. A ti imaš stazu koja je zapravo nastala u nekom drugoj eri, nekom drugom vremenu i ima taj duh jedan vrlo lep. I vidiš kad je takva staza kako nije bilo puno upozorenja za izlazanje van granice piste. Nema potrebe. Nisu si išli. Ko siđe? Nije baš zdravo da siđeš. Tako je. To je poenta priča. Svi su gađali bez problema. Ne, bilo je sitnih, ali ne 50 po trci. Tako je. Zato što nema potrebe. Priroda, što bi se reklo, mi nismo anđeli, to će priroda učini svoje. Tako da je. Ali lepo bi taj odnos gde su vozači otišli. Banja je otišao, Marini je otišao, ne znam, Miller je prvi otišao. Svi su otišli da pozdrave publiku. Publika je svesnija, izvinja se, kaže mi Vlada, namesti mikrofon. Dobro. Dakle, publika je bila svesnija zapravo, hvala Vlado, dakle, publika je bila svesnija, zapravo, ne publika, vozači su opet svesni šta treba da se učini. Opet su svesni, ej, treba da povedemo račun ovim ljudima. Dorna i dalje nije svesna i pitanje je da li će biti svesna, jer ugovori su tu televizijski i konačno publika pored malih ekrana upalile male ekrane ili velike, ogromne ekrane u subotu ujutru i to je bilo to. To me plaši. Ja iskreno nisam na to pomislio. Mislim da i ti ja imamo tu perspektivu gde ponekad to zaboravim, jer davno nismo kupili ulaznice i otišli kao publika, gde hvala vama zato za povratne informacije, gde Ivan rekao, pa da li ja moj vikend planiram da ja odem u nedelju, ja nemam vremena da idem i petak i subotu i nedelju na trku. I meni je to... Pa da li, ali to razmišljanje njima nije bitno. Potpuno im je nebitno. I tu greše. I zato taj je šuplja priča o tome da oni hoće da budu Formula 1, oni samo hoće pare Formula 1, a ne da budu Formula 1. Jer Formula 1, kakva god bilo takmičenje, nivo organizacije koje je dosegla, Moto Grand Prix može da sanja. Znači, ponavljam, Moto Grand Prix nikad Formula 1 nikad neće imati takmičenje kako ima Moto Grand Prix. Nikada. Ova sezona i prošla to pokazuju, ali jednostavno drugačije su ambicije, očigledno. Da, drugačiji način na koji misle da treba da dođu do određenih stvari. I kažem, eto, Moto Grand Prix trenutno ima firmu koja ih vodi tako što je glavni čovek koji je na kraju krajeva najzaslužniji što je ovo sve ovako i napravljeno, jednostavno prešao svoj Zenit i treba jednostavno da organizuje tu čitavu priču na drugi način da bi ona mogla da procveta organizaciono, ali očigledno da se to neće desiti zato što sve ostaje u tom krugu. Nismo spomenuli, izvini, par stvari samo da se vratimo malo samo na stazu. To sam zaboravio da napomenem, a ne bih smeo. A to je Diđin komentar da je razmišljao o tome da se zapravo izbori za pobedu, ali da je pustio gas kada je shvatio da se bitka događa. Samo da pozdravimo mlade dame. Devojke, tweetujemo se. Ćao, devojke. Hvala. Dakle, kada govorimo o Diđi, to je komentar koji nismo spomenuli.
a DJ koji je rekao, pustio sam gas jer ispred su mene Banjaja i Martin. Nije rekao jedan ili drugi, nego obojica. Prosto nije htio da učestvuju u tom duelu. Ne znam. Dobro, pa ne, okej, okay, meni to nije to. To sad stvar da li mu je neko to naredio ili nije. Čak ne, to mislim nije, da je to, ne, samo to je korektna reakcija. Zanimljiv komentar prosto. Nemam nikakvu, mislim da je čovjek jednostavno svestan okolnosti. Ne bi ga oprali ni Dunav, ni Sava, ne. Ni Pacifik, ni Atlantik da je nešto radio tako. Da. Završio bi u Južnom okeanu. Lepo je izabrao, da. Ne, mudro je izabrao. Ako će jer njemu i treće mesto ko pobjede. Tako. Naravno. Pa naravno, okay. Čovjek je i rekao da je toliko bilo sve uzbudljivo, da je sve i sve bilo potpuno ludo. I kaže, roller coaster emotivni, gore, dole, idem, ne idem, šta radim, šta ne radim. Na kraju krajeva, one Banjaji manevar nema veze sa DJ-om, da li htio da ga pustio ili ne. Ono je masterclass manevar i to je to. Nije bilo razloga da se forsira dalje. Posebno što je ovaj, videlo se i Jorge, jednostavno je ostao bez tog svog tempa i DJ to sve mogao lepo da isprati bez da on forsira ili da ulazi u neke bespotrebne rizike u duelima sa njima, tako da sve to ispalo okej, okay, što se njega tiče. I kada, još jedan detalj samo da napomenemo, Brad Binder koji je rekao da mu je žao zapravo Jorge Martina, rekao je da je pao kao kamen. Jednostavno, to je komentar, samo mi je simpatično na ljudskom nivou komentari vozača i pa posmatranje. Dobro, ja mislim, ne gledam ja to tako, mislim, Jorge je hrabro rizikovao i meni je to onako za pohvalu, kažem, nije to smak sveta, nije on sad napravio 100 bodova minusa na tabeli. Ili... Više posmatram reakcije vozača. Ne, sve je okej, okay, nego kažem, nema tu razloga šta da se nešto žali, mislim, on je pre svega taj tempo imao, zahvaljujući i toj gumi na kraju krajeva, tako da to je bio svestan rizik i drago mi je da je hrabro išao na to u tom svom Martinator stilu. Ovaj put nije prošlo, sledeći put će da malo razmišlja o tome i samo će sebe da dogradi ovime. A pritom ovo uopšte ne znači da je on sad izgubio tu borbu za titulu. Dramska pauza. Dramska pauza. Dobro, moramo da idemo i dalje. Imamo još dve kategorije. Svarno? Imamo, pa trebalo bi. Mada nemamo mnogo da pričamo o Moto2 klasi. Da, sad ne računaju, pošto nisu vozeni u subotu. Da. Pa stvarno je čudan bio vikend. Morate biti, završila se glavna trka i razmišljam sad, čekaj, sad idu Moto3-ke, standardno dramatično, pričat ćemo o njima. Moto2-ke pogrešno dramatične. I onda već vidiš, ma nema dovoga ništa. Da, tačno smo znali da, jer ne vidim kako, kao prekidamo trku i bit će nastavljena. Kada će biti nastavljena? Za 7 dana, šta ostaćemo na ostrovu, Filip? Dok se ne poboljša situacija. Vrlo, ostajemo do australijskog proleća. Koje je počelo zvanično kalendarski, ali ne zaboravite, ovoga vikenda sat vraćamo unazad. Čisto da spavamo malo. Da, mada, tako je, deki, čitaš mi misli. Te čitaš mi misli, bukvalno. Sad više, i tako ćemo plakati kad dođe mart, ali nema veze. Mart biš ili april, ne sjećam se kada se... Znam kada se vraća unazad, uvek kada se gura unapred, to uvek zaboravim šta ti je psihologije. Ali da, ovoga vikenda se vraća sat unazad, tako da samo povedite računa o satnici kada planirate da gledate veliku nagradu Tajlanda. Spomenu smo iz perspektive zapravo tog čudnog vikenda Moto dvojke, Tony Arbolino koji je pobedio se začudio što su poeni podeljeni. Deki, mi malo pune poene, malo pola poena, jel ti razumeš sada? Ko će pohvatati? Ja sad moram da priznam da sad odjednom se spominju 2/3 trke kao validan faktor za osvajanje punih poena. Podsjeti me, ja grešim ili smo imali situacije da nismo, da smo imali... Ja sam nešto propustio sigurno. Dopis, kolega, niste otišli do... Sigurno nešto nisam dobro ispratio. Da. Evo, podsjeti me, da li ja grešim da smo imali trku koja je trajala manje od 66%, to je 2/3, i da su bili dodeljeni puni poeni. Ja nešto imam taj utisak sad. Možda zavisi od kategorije, ne znam. Pa možda. Ne razumem. Znači, baš smo pričali o tome. Završi se trka posle 50% kruga. Podsećam, velika nagrada Japana, za one koji su zaboravili, nije bila tako davno. Deki, mi smo završili 50% trke. I podeli smo pune poene. Sad dođu smo ovde i kažu, a što nije 50%, nego nije 2/3 završeno, pa zato ne delimo pune poene. Pa šta smo uradili u Japanu onda?
Ne razumem. A stvarno prestajem da razumem uopšte bilo kakvu logiku po tom pitanju. Ja ne znam, kažem, ja od kad sam to pratio znam da je 75% bilo. Da, bilo je 3/4 čak, bilo, nije da. Ni 2/3. Da, to je bilo ono kao neko merilo, tako da ne znam zaista. Morat ću da uzmem ovaj, kao lektiru ta pravila da moramo ovaj, mnogo pozivije. Neki one fluorescentne flomasteri da polako to spremim da vidimo, jel stvarno ovaj, neke stvari mi nisu, mada vidim nešto se ni kolege nisu puno bunile, možda smo nešto propustili, ja ne znam da. Nevazno podsjetim. Samo su htjeli se završi što pre sve. Velika nagrada Japana ove godine, sprint je trajao 12 krugova. Velika nagrada je trajala 12 krugova. Broj poena koji je podeljen, maksimalan. Dakle, nema veze sa 2/3 poena i sa 2/3 trke. Sada dolazi Moto2 trka, dolazi trka Moto2 kategorije i umjesto da se podele puni poeni, zašto? Pa nije, da li imamo presedan? Ne, to sad ne znam i dalje presedan, da li imamo sad novo pravilo, meni deluje da ga imamo. I sad, umjesto da kažemo, ok, Toni pobedio se, evo ti 25 poena, zaslužio ih je, pazi, pobedio je, prvo pobedio je. Sam je rekao, treba bi duplo da mi daju bodove. Ne, tako je, lepo je rekao za ovo. A stvarno, mislim, baš je najhrabrije bio i... Potrezao sjajnu trku i pričali smo to. I ceo njegov nastup i stav, stvarno je bio super, ali eto, mislim, čitav trud za 12,5 bodova, mislim, baš je onako... Znaš, i sad, ako pričamo o šampionatu sveta, da, znamo da će Pedro Acosta gotovo sigurno osvojiti titulu, ali čekaj malo. Ovo je situacija koja je možda mogla da promeni stvari. Gde ti imaš čoveka koji zapravo, umjesto sada da ima 237 bodova i da stiže Pedra Kostu na neki način, ti dobiješ, znaš šta, žao nam je, ali neće se desiti. Boga mi jedino što ovaj, to je celoj priči da nije tako vreme bilo kako je, videlo se da Kosta da je baš onako raspoložen. Jeste, za napred, krenuje. Kroz grid, da. To došlo do 9. pozicije sa začelja manje više. Mislim, nisam znam više sa poslednje pozicije starte. I lepo je napredovao, ali isto tako i rekao, to je najčudnija greška koju sam ikad napravio. Za one koji ne znaju, Pedro Acosta u pripremnom krugu, sighting, popularni lep, kada izlazite iz garaže prvi put, izuzimate startnu poziciju, izletao sa staze. To je isto uradio Ayumu Sasaki na prethodnoj trci u Indoneziji, i to isto uradio Daniel Olgado zajedno sa Diogom Moreirom u trci pre toga u Australiji iz Moto3 klase. I ti sada, mi sad, Junk i ja sedimo i kao, čekaj, jednom kad se desi je mnogo. Sad imamo 4 vozača koja su to uradila, od toga su trojica kandidati za titulu šampiona sveta i jedan koji je pobedio na prethodnoj trci. Šta se pobogu, to je dešava ljudi i to je pripremni krug. Ali desilo se i na kraju Moto2 trka dovela do toga da čitamo odustajanje. Jake Dixon odustao, izleteo. Saoč, Filip. Celestino Vietti. Sergio Garcia. Sam Lowes. Sad bih prokomentarisio da to nije tako čudno, ali dobro, suzdržat ću se kao. Barry Baltus. Derin Binder. Zonta van der Gurberg. Pričemu Zonta koji je bio brzo ujutro. Matija Cassadei. Mi samo imamo izletanje i odustajanja. I dobra je odluka doneta da se zapravo odustane. Inače, Aaron Canet završio na kojoj poziciji? Standardnoj broj 2. Ponovo, deki. Dakle, peti put ove godine na poziciji broj 2. Na trećem mestu, ponovljen rezultat iz prethodne trke, Fermin Aldegir, koji inače imao pol poziciju gde je bilo suvo. Fermin Aldegir bi pobedio u Moto2 trci. Možda bi mu se neko tu pridružio na trenutak, ali Fermin je imao stvari pod kontrolom po suvom. Izgledao je fenomenalno i lepo ga je vidjeti u ovako dobrom raspoloženju, lepo ga je generalno vidjeti u tako dobroj formi i nadam se da će to tako i nastaviti. Inače, pohvale za Celestina Vietti, vratio se posle povrede na stazu, ali meni zaista najopasniji incident koji smo videli taj moment kad on ide na pravcu i odjednom samo čovjek skreće van staze i ti gledaš kako, vidiš kako ga vetar nosi. Nema on tamo šta da traži i sleće tamo na Gardnerovom pravcu nizbrdo, kotrlja se, leti po travi i kaže, ljudi, ono, dosta, kraj, nemojte više da vozimo. Tako se završilo, ali... Da, ali eto sad ja ne kritikujem ovaj, preterano, ali meni nekako, jeste, prekinuli su trku, ali meni je već taj peti krug bio jako sumnjiv. Ovaj, tu su već vozači počeli da padaju i to je možda bio trenutak za prekid. Međutim, sve mi deluje da je nekako nastavljeno čisto da bi se završio program. Da to, bi se dovoljno odvezli. Da, to mi je onako u jednom trenutku zasmetalo, jer se tu već videlo da taj peti krug, da tu već
nema smisla da se vozi dalje, ali oni su čekali da se baš uslovi pogoršaju ili je već veliki broj padova bio znak da ono kao ajde sad je stvarno dosta, ajmo da prekidamo, ali opet s druge strane pohvala za vozači, niko nije bili su hrabri, niko tu nije podigao ruku da kaže ajmo ljudi prekidamo, baš su, a posebno eto Arbolino koji meni posle nekih razočaravajućih izdanja sad stvarno pokazao i hrabrost i brzinu u nenormalnim uslovima. Ma to je Toni koji nas je naveo da verujemo u njega kao potencijalnog kandidata za titulu šampiona sveta. Bukvalno, ovo je ta verzija Tonija. I pazi sa Tajland, ponovo kiša. Znaš, pune poene dobiješ u Australiji. Ko zna gde bi Pedro završio, ali hajde da vidimo gde bi završio. S druge strane, Tajland dolazi, ako bude padala kiša, zamisli ponovo pobedi Toni. Pobedio je prošle godine na Tajlandu. Neka bude malo kompleksnija malo situacija. Malo je ono loptica ipak kod Akoste koji sad već ima obavezu da od Malezije bude maksimalan ili samo toga dovodi do toga da može sigurno da vozi u završnici sezone, tako da to je ta neizvesnost koju možemo da dobijemo. Neizvesnost koja se pretvorila u mnogo manju neizvesnost, zahvaljujući činjenici da je neko u direkciji trke sada rekao nešto potpuno suprotno onome što su rekli dve trke ranije. Da. Nikad neću razumeti direkciju trke u Moto Grand Prix-u. Nije bitno da ih razumemo. Kažem, moramo da uzmemo te njihove sitne knjige da malo probistrimo, da vidimo čime su oni rukovode. Neko je dao dobru teoriju prošli put vezano za kazne prilikom padova, izbacivanja da. Rival. Ne mogu setim da li mi je neko to poslao na Instagram, na Načiću, čisto treba spomenuti ime čoveka. Misli da se rukovode time da kada dođe ono do preterivanja, pa kad obaraš čoveka na kočenju, da je jako bitan moment da li si udario motociklom u rivala tako što si još na stazi ili je tvoj motocikl već pao. I navodno obrazloženje je bilo da Aleš Espargaro nije kažen zato što je već je pao pre nego što udario Bindera. Eto, tako da jako, jako zanimljivo zapažanje i treba možda vratiti i videti sve te incidente, da li je to možda slučaj. Jedini je problem što mi to u nijednoj situaciji nismo dobili kao obrazloženje. Zašto je neko kažen ili nije. Ali to je jedini problem. Ako je to uzrok, ako pričamo sad o sitnim slovima, Fabio Quartararo je prvo pao, pa izbacio Aleša Espargara u Asenu 2022. Kažem, treba vratiti snimke pa videti, ali kažem, može da bude kao zanimljiva teorija da se time rukovode. Deki. Prvo udara o tlo, sad mnogo je blizu, ali prvo udara o tlo. Sad ako ćemo to, zakonik, da. Jel te, on je prvo udario rame, pao motocikl i onda udario Aleša Espargara. Sve stoji. Ali kažem, eto, to možda može da bude neka vodilja, problem je što mi to nismo nijednom dobili kao neko zvanično obrazloženje za bilo što. Tumačimo. Tako je, eto, simpatična teorija, ali nekako to što kažeš, ne pije vodu. E da, inače, za Aleksa Rinsa, vratio se u Madrid, samo da dam korektnu informaciju. Dakle, obavio je još jedan sken u samoj Australiji, vratio se za Madrid i nisam siguran dakle šta nas čeka kada je reč o što se tiče Aleksa Rinsa, rekao da još nije sigurno da li će ići u Buriram, zavisit će zapravo od informacije koje mu budu dali lekari. Da, ali to je sad baš veliki napor, mislim, jet lag će biti nenormalan u toj tim svim putovanjima, ne znam da li stvarno treba svoj organizam toliko da muči da se vrati. Šta smo danas, utorak? Pa da, to je baš naporno, ali navikli su oni na to, očigledno, njima to nije problem. Tako, to im je baš onako izazov i baš im je zabavno. Da lete 15-ak sati tamo. Da, da, pa uče, kako god, biznis klasa. Ma kakve veze ima. Dobro, da. Okay. Inače, kada pričamo o povredama,
što se tiče oporavka vozača, mi bismo, trebalo bi da imamo zapravo kompletan grid, popularni, jel te, za poslednju trku sezone. Malo ironično, ali izgleda da ćemo tu tek dobiti sve dovoljno zdrave 26. novembra u Valenciji i ja se iskreno nadam... Ovo nisi smeo da izgovoriš, ali dobro. Okej. Okay. Ok, to su neka trenutna predviđanja, ali ok, nisam. Čekaj, prošli put se rekao, Zarka sam stavio u fantaziji, vidi šta se desilo. Lepe stvari su se desile. Čak nijedan mi vozač nije, ne, samo je Augusto Fernandez pao. Od kad je u mom fantaziji, možda je to. Ok, evo deki, samo zbog tebe ću učiniti. Dakle, tim Augusto Fernandez je otpušten. Koga da stavimo? Ajmo, koga da stavimo u celoj priči? Vidite da trenutno, evo Miller. Ajmo, Jackie, boy, vreme je da odrediš dobru trku. Samo vraćamo. Make the trade. Confirm trade. Jack Miller. Jack Miller. Košta manje od Zarka. To nije dobro. To nije dobro kad te fantasy ovako postavi. To nije dobro. Aj, okej. Okay. Dobro. Hvala, očekujem sledećeg utorka i ne mislim samo kroz rečnik. Dakle, moje očekivanje je da zaista da ćemo do 26. novembra dobiti zdravo. Kažem, ironija mi, ali to su mi očekivanja. Mislim da će se tu sad svi skupiti zajedno i da će to onda biti pozitiva. Znamo da se vratim naravno i na moto dvojke, pošto ova situacija jeste bizarna iz perspektive toga što si rekao, što su i drugi vozači rekli, ako imamo pripremni krug. Ako imamo krug u kojem mi posmatramo situaciju, kako možemo da dođemo u situaciju da tad nismo svesni već da trka treba da bude zaustavljena? Već tad su stvari jasne. I to je Maverick Vinales rekao, čudno je da tako daleko odu stvari i da tek onda povlačimo crvenu zastavu. Nije mu se baš dopalo. On je samo rekao da je to čudno. Ajde, čudno, ali ja mislim se ti u pravu da je zapravo trebalo da se show desi i onda da to bude to. Bukvalno, samo da to bude to. Nadam se da grešim, ali zaista je tako izgledalo. A što se tiče ove priče o poenima, iskreno mnogo mi se ne dopada zato što utiče direktno na stanje u šampionatu sveta. I imam problem sa time. I imam problem što to potpiruje i zavere. Ja i dalje to pripisujem totalnoj inkompetentnosti zapravo cele te ekipe. Kada je reč o vožnji i njihovom renomeu u nekim drugim aspektima sporta i života, ali kada je reč o suđenju, zaista čak i Freddy Spencer zaslužuje ogromne kritike za ovo što se dešava. Da, dobro, to ćemo da kažemo u kratkoj pauzi između dve sezone da malo to više posvetimo pažnju tome kad se završi godina, da popišemo sve šta i kako i da jednostavno vidimo ono, eto, iz nekog našeg ugla da li je nešto moglo bolje, spretnije, drugačije da se reši čisto zbog tog samog šampionata, ako ništa drugo. Kažem ti, baš mi se ne dopada zato što ti gledaš situaciju u kojoj potpiruješ i zavere. Da li zato što je Kosta Španac, pa je to taj uticaj. Znaš, to mi se ono što mi se ne dopada. Da li će osvojiti titulu gotovo sigurno, ali ne možete da imate jedno pravilo za Moto Grand Prix, drugo pravilo za Moto 2 klasu. Pa dobro, sad ne znam da li je to, ali nekako, znaš, kroz ovu sezonu svidlo nema Kosta tu neku zaštitu od Moto Grand Prix kao organizacije. Ovo je jednostavno opet neko nespretno, neki nespretni pokušaj se završi taj trkački vikend, kao da su već svi ono bili spakovani, ajde što pre da krenemo, ali kao ajde nek oni voze da izguramo tu trku bez obzira što su već počeli da padaju i što se vidi da su uslovi nenormalni, mislim tresli su se tamo na u Park Fermeo dok su davali izjave, mislim stvarno onako potpuno neverovatne neke stvari. Evo, baš gledam, pokušavam da nađem, ali ne uspevam da nađem informaciju, ali to ne bi trebalo sad tokom podcasta. Prevelik je pravilnik da bih mogao da sad iskopam. Nećemo sigurno iskopati. To ćemo jednom sesti. Iskopat će tebe bili. Pa pokolno, ovo je sad prava Ilovača. E, ovo je Ilovač. Ej, pozdrav za Ilovaču. Gde god da je u ovom trenutku, ali činjenica da mi sad ovdje imamo situaciju da mi imamo potrebu da analiziramo pravilnik da bismo mogli da razumijemo šta nas već čeka. No, ajmo mi dalje na stazu gde nije bilo pravilnika, a to je Moto 3 klasa. Deki, Denis Ondžu je zabeležio treću pobedu ove sezone i sada imamo Denisa Ondžu koji ima 3 pobede. Čitam, Jaume Masiju koji vodi u šampionatu sveta ima 4 poena više do Jumo Sasakija koji ima 3 pobede, to je Jaume Masija. Danilo Olgado,
dugo, koga je vodio tokom cijele sezone, 3 pobede. David Alonso, 3 pobede. I Ayumu Sasaki koji je na poziciji broj 2 bez jednog jedinog trijumfa. Deki, da li će Ayumu Sasaki postati zaista prvi šampion sveta bez pobede u šampionskoj godini ukoliko ovako nastavi? Jer pazi, da ga Onju, mada ne, da je on da je pobedio, onda nema više te priče. Ali pazi sad ovo. Ayumu Sasaki je na samo 4 boda razlike odnosu na Masiju. Daniel Olgadu su počeli već sada ozbiljnije da beže. U ovom momentu 18 poena konkretno je prednost koju posjeduje Sasaki u odnosu na Olgada, a s druge strane Jaume Masija na 22 poena prednosti, polako idemo ka toj jednoj pobedi prednosti u odnosu na treće plasiranog. David Alonso izletao sa staze, kiša je učinila svoje, njegovo drugo odustajanje ove godine, prvo od Portugala ili ti prve trke sezone, 180 poena, sada je to već za ostatak 37 bodova. Nije nemoguće, ali Denis Ondžu takođe zaostaje 37 bodova i nalazi se na poziciji broj 5 posle ove treće pobede. I sad, da li u ove četiri trke može sve da se promeni? Apsolutno sve može da se promeni. Masi inače završio trku u Australiji na poziciji broj 8 posle 6. mesta u Indoneziji. Zaista se komplikuju stvari i tek ovde ne znamo ko će zapravo da dođe do titula šampiona sveta. Trka je bila klasična Moto 3 trka, žurka od početka do kraja i Denis Ondžu koji je rekao neću da odustanem i rekao je, bio je baš i bio raspoložen i došao do trijumfa koji mu je bio preko potreban. Ma lepo su se složili nekako, slagalica se lepo složila, ali deki on je iskoristio svoje prilike i značajno smanjio razliku u šampionatu sveta u odnosu na i Olgada i u odnosu na Masiju. Masija 8 poena osvojio, 17 poena je nadoknadio u jednoj trci. Da, Denis dobro, Ondžu. Ovom prilikom treba pohvaliti Adriana Fernandeza, stvarno hrabro. Hteo sam hrabro vožnje, onako baš je lepo i otvorio trku, eto šteta i on je, da kažemo, i žrtva tog pogoršanja vremena i tih nekih nepredviđenih uslova, tako mi deluje taj njegov pad nekako onako baš neočekivano u trenutku kad je delovao jako sigurno s tom ogromnom prednosti koju imao i na kraju krajeva to se ogledalo u tome da je i uprko spadu završio kao peti, a on je onako baš izvezao svoju baš onako iskusnu trku, ne znam kako bi to drugačije nazvao, stvarno je delovao mnogo drugačije od nekih svojih izdanja, bio je jako strpljiv i videlo se da ima baš dosta samopouzdanja da veruje u taj motocikl bez obzira kakva je situacija bila na stazi, jednostavno imao je taj neki svoj tempo i nekako je baš sa lakoćom napredovao i nekako vrlo jednostavno rešio tu trku, što je onako prilično atipično za njega. Nije bilo nekih preteranih komplikacija i meni je već onako pre samog finiša nekako delovalo da je on taj koji će da pobedi opet Sasaki. Eto, možda zbog tog velikog uloga, pa je ponovo bio prezniji, ono, nekako to se sad već vezuje u serijama, ta neka njegova preznost, ali vidimo da je posle trke on bio zadovoljan da jednostavno preživiš ovakve uslove na stazi, a posebno što si od onako najdirektnijeg rivala prilično bolje bio. Mislim, Masija, ne znam, stvarno je nekako bio van ritma, baš se mučio da napreduje kroz grid nekako, ono, ne znam, dođe do sedme pozicije, lako izgubi, ponovo se vrati, opet lako već sledeću krivinu. Baš onako nije mogao da dođe do pravog ritma da bi mogao da uhvati priključak sa vodećim, ali ono, šta znam, mislim, on je nekako i dalje sve u njegovim rukama, bez obzira kolika to razlika bila, koliko je mala ili koliko je više ljudi sad ponovo uključeno u čitavu priču. On je taj koji treba da diktira i na kraju krajeva on mi deluje kao takav vozač koji na taj način treba i da dođe do vrhunskih rezultata, tako da on bude taj koji će se pita. Tako da jeste loš plasman posle mnogo vremena, ali nekako valjda mora ti dođi takva trka, mislim, jednostavno trebaju te sve stvari da ti se lepo poklope njemu ovaj put, to ništa nije išlo na ruku. Opet sa druge strane nekako onako baš je kontrateža bila da motocikl koji
u rukama njegovog timskog kolega i uopšte nije funkcionisao ovog puta sa momkom koji tek došao tim je eksplodirao potpuno neverovatno. Izgleda fenomenalno. Da. Tako da, fenomenalno. Tako da nekako i dalje taj disbalans. Čekaj, on je skinuo, izvini, 10 sekundi da, od momenta kad je pao, on je skinuo 10 sekundi i u odnosu, ne sjećam se ko je bio četvrti, ali on je, inače pohvale za Joela Kelsa na poziciji broj 3. Da, u odnosu na Vejera. Vejer je bio, Colin Vejer je bio četvrti mladi Holanđani, klubski kolega u Husqvarna Jumbo Sasakija, ali kada pogledaš, pao je Adrian Fernandez u čudnoj, u 11. Da. Krivini. Inače, pa ta 11. nekako je bila ovaj, baš... Ali svi su, izvini, govorili da nije bilo prijanjanja u momentu kada je pao. I sve, svodili su na vetar. Vetar je, tudar i vetra su bili takvi da kaže, voziš najnormalnije, samo te nema, samo si izleteo sa stavom. Pa znam, ali recimo iz onog snimka ovaj, Pedra Koste, on je na dodavanju gasa izgubio kontrolu, znaš, baš je. Ja sam u nekim snimcima, ovaj, imali smo i neke onboard kamere koliko je moglo da se vidi sad možda. Možda, naravno, nisam ni dobro video sve to. Delovalo mi kao da na nekim delovima staze su se pojavili čak i neke male bujice, onako. Znaš, baš su bili onako čudni uslovi, sad ne opravdavam Adriana Fernandeza, naravno, nego mi samo žao što je to ta jedna ovaj, sitna greška je dovela do toga da izgubi senzacionalan rezultat, posebno zbog toga što on ponovo bio dobar. Znači, on je nastavio sa dobrim tempom da vozi uprkos tom padu, ali... ovaj, mislim, on, eto, šteta. Ovaj, ne verujem da je zadovoljan ovim petim mestom, ali generalno bi trebao da bude. Mislim, deluje mi da je ovo prilika, eto, da i on oživi ponovo svoju karijeru i da, ovaj, i da nešto više uradi u Leopardu. Nadam se da je ovo njihova, ovaj, da je potvrda njihove dobre procene, koga treba da dovede. Procena koja je počela kada je zamenio Tatsuki Suzuki zapravo i Adrian Fernandez, koji je hteo sam dođem do njega, ali lepo je što si ga stavio na prvo mesto, zaslužuje da dobije ipak prvu poziciju, jer je zaista odvezao najbolju trku. I kada pogledaš Fernandeza, cela ta priča je lepa, dobio otkaz na kraju prošle godine, momak bukvalno otpušten na kraju godine, nikakav angažman. E, inače, Joel Kelso dobio angažman u BO Motorsportu i to isto bio lep vikend za njega. Joel Kelso koji je otpušten iz CF Moto, ja ne razumijem kako mogu da zadrže Xavier Artigasa, ali okej, okay, sponzorski ugovori su čudo. Joel Kelso gubi posao, dobija posao sad u Australiji, potpisuje ugovor za sledeću godinu i penje se na pobjedničko postavlje na poziciju, ali njegovi komentari, meni je fenomenal ta direktnost i iskrenost australijska, baš mi se dopalo kako se to izgledalo. Evo, da se vratim na Adriana Fernandeza, koji dobije dakle, tu priliku, vozi tako kako vozi, Leopard Racing koji odluči u poslednjoj trećini sezone da mu da priliku da se prilagodi ekipi. Kotor koji je potpuno bio oduševljen i vidiš ljubav da su se zaljubili ono što pokazuje pruža. I Miodrag Kotor nam je rekao, šef ekipe, u jednom momentu Adrian Fernandez, mnogo dobro vozač. Mnogo dobro, to je samo bio jedan kratak usputni komentar, ali Kotor ne komentariše uzaludi. Samo je rekao odličan vozač, impresionirao nas je i sad ti gledaš momka koji radi sve to što radi. Da se ne ponavljam. Ne, način kako je poveo trku i kako je gradio prednost, stvarno je onako... Kao Raul. Baš bilo ovaj, upečatljivo, da. Kao Raul u najboljim danima. A on je možda kolateralna šteta. Jeste, Raul ovog raskida sa ja sam siguran, nemamo tu potvrdu, ne možemo to da dokažemo. Da, jednostavno ali, da. Ja ne vidim drugo objašnjenje, ti tako talentovnog vozača samo izbaciš na glavački iz teh tri ekipe i kažeš nema mesta za tebe, nigde. A Honda ima malo pozicija. Honda je izgubila svoju moć i u Moto3 klasi. I ti dođeš sada u situaciju, čekaj, to da li to znači će Ducati da uđe u Moto3? Pa ne znam koliko ima ambicije za to, sad prvo motocross. To, ali razumeš, širenje dalje. Kako god, dakle, Adrian Fernandez, sve čestitke, bravo, baš je impresionirao i oduševio. Šteta, kao što si rekao, što nije završilo, ali... Šteta. Znaš kako, i ekipa je lepo reagovala, dobio aplauz kada se vratio. Pa to je bilo ne, lepo vidjeti. Naravno. To je baš bilo lepo vidjeti. I zaslužio ga. Pričemu on je peti prošao kroz cilj, deki. Ti padneš, podigneš motocikl i budeš peti. I vraćaš peti. Se u ritam u kojem si bio. Stvarno sjajno. Mislim, baš mu je legla ta cela situacija na stazi. Nažalost, eto, ta jedna tačka bukvalno je presudila. I jedna bitna napomena u celoj priči, kada si spominjao Jaume Masiju. Masija, za razliku od Indonezije, gde je bio u koliko pola sekunde u odnosu na vodećeg, ovde nije bio ni blizu. Nije. Jeste šesti bio tamo, da. Ali opet to je ta grupa vodeća, to je druga priča. Tako je. Druga, on je ovde bio sekundu sporiji od Adriana Fernandeza koji je pao. Po krugu. Ne, na kraju, na cilju. A na cilju, ne, bio je više.
Nije, mislim, tako nešto. Nije velika razlika bila, čini mi se, kad su prošli cilj. Znači da ti kažem tačno, ali... To je bilo sekundu, dve, nije, ali poenta da je vozač koji je pao, opet stigao, prošao ciljem ispred njega. To je baš onako poražavajuće za čitav nastup na toj trci. Jeste, jeste, upravo si na kraju je došao do toga da je bukvalno bio malo ispred, ali... Da, sekund. Ja sam mislio da je više zaostaju. Nije. Ali bez obzira, opet je bio iz Adriana. Mislim, nije njemu na čas da vozač koji padne završi trku ispred, da ti se bori za šampionsku titulu. Kažem, mislim, posle eto, neke četiri dobre vezane trke, verovatno mora malo da dođe tog nekog pada forme. Sad je njemu važno da se ponovo podigne, ali ima još četiri trke do kraja. Ajde Ortola sad, da li da ga računamo nisam u boru za titulu, nisam siguran, ali ja mislim da Alonso već... i Onđu nisu da toliko daleko. Nisu daleko, Olgado opet sa svojim nekim bubicama, svatanjima i filozofijama, pitanje, ali matematički mu bodovi daju apsolutno za pravo da i on bude tu da se nada sa jednom dobrom trkom i nekim lošim izdanjima rivala, a vidi se da imamo trke gde nisu svi dobri, uvek neko malo poklekne, neko iskoči, mislim da su svi oni tu u dobroj priči. Kada spominješ celu priču oko Olgado izletio se takođe sa staze kao i Umo Sasaki, da. To zaslužuje takođe kritike. Ne možeš da se boriš za titulu šampiona sveta i sebi to da priuštiš. Pedro Acosta možda može sebi da priušti. Daniel Olgado ne može sebi da priušti. Nema tu pohvale ni za Pedro Acosta. To ne smije da ti se desi. Ali se dešava. No, maksimalna koncentracija dok matematički ne obezbediš titulu. A blizu si. Sad si već mogao. Glupo je takve šanse da propuštiš. I prvi put Masiju, ali sad moje pitanje za tebe. Prvi put Masiju vidimo u ovakvoj formi. Od Nemačke nije imao toliki zaostatak. Od Nemačke kada su Sasaki i Onđu nestali u daljini, bili 12 sekundi za treće plasirano, ispred treće plasiranog. Pa, znaš, ne znam da ne zvuči kao opravdanje, sad znaš da li je na ovoj trci njegova forma bila toliko loša ili su drugi, ili su izronili vozače kojima su odgovarali ovakvi vremenski uslovi, pa su mu oni pravili dodatni problem. Može i to da bude, znaš, tako da... Ne znam, nije. Ovde sad ima isto ta jedna situacija. Simon Peterson, mislim da je baš insistirao na tome, vezano za Dioga Moriru i njegov pad. A sa potresom mozga? Jeste. Znači, to je opet dolazi ta neka priča da se olako neke stvari shvataju u toj organizaciji iz nekog razloga i samo tako skupljaju te neke negativne pojene. Pa Olgado je bio. Olgado je isto bio. Olgado je bio krvario. Njega sam zaboravio. Čovjek je krvario, bre. Izvini za bre, ali bukvalno bre. Znači, čovjek je krvario. Dakle, gledaš čoveka koji je krvari, ti si spreman da ga pustiš nazad na stazu. Kako je to moguće? Mi sad, zaista nismo ljudi koji tako lako kažu ovo ne sme da se dešava. To ne sme da se dešava, on dečko ugrožava i sebe i druge. Ti si u smrtonosnoj situaciji svaki put kad izađeš na stazu. I ne samo ti, svi oko tebe. I sad ti puštaš čoveka i onda ono čuveno. Pa nemajte da budemo previše strogi dok se ne desi nešto loše. E kad se desi, a što niste bili strožiji? Pa ili jedno ili drugo, ne može između. I u tim situacijama, slažem se sa Simonom 100%, protokol, ima protokol, NFL, mogu da ga usvoje, mogu da zamole NFL da plate consulting, šta se dešava, kada, kako da testiramo, da li neko doživio potres mozga. I ako jeste, nema vožnje. Nema vožnje. Pa kao ništa se nije da sad desilo, dok se ne desi. Ja posao što imamo te situacije da vozači prikrivaju to. Ali ovde je očigledno, ti vizualno vidiš da je neko povređen. Pa vidiš kad se lujaju i kako se klate i onda... Pri tom je Moreira sam rekao da mu nije dobro. Nešto, mislim, to su onako stvari koje stvarno moraju malo ozbiljnije se shvate. Nažalost, ne shvataju i kada je reč o concussion protokolu i protokolu o potresu mozga, to ne postoji. Pri čemu on je zaista bio bez svesti. Diogo Morira konkretno. On je bukvalno bio bez svesti. I mi smo u situaciji sada da komentarišemo kao da je to potpuno nevažno, a navodno vodimo račun o bezbednosti vozača. A na kraju se svodi na sponzori i show, otprilike. To ne može nikada da bude ispred bezbednosti. To je ono čemu ti baš, i hvala ti na tome, insistiraš često,
ali smo dobili trku u kojoj Diogo Morira ne da je pušten, nego to je čak i dodatni pritisak. Ti sada opet moraš da doneseš neki rezultat ekipi, da opravdaš poverenje, šta god, sedište i tako dalje. Ne nepotrebno, nego ne sme da se, ne sme da se dogodi. A apropo Dioga, prva nezavršena trka još od velike nagrade Francuske. Baš je bio pouzdan do ove trke. Teški uslovi, zaista su bili teški uslovi. Sve što mu se desilo, dobro je i sve to izgledalo u Moto3 kategoriji kako je moglo da izgleda. Kada govorimo malo pre o Olgadu i njegovoj povredi, možda i to uticalo na njegov ishod trke. Prosto to negde nismo ukalkulisali, makar ja, ali 13. pozicija, Olgado posle trećeg mesta u Japanu, 14. pa 13. Ništa se suštinski tu nije promenilo. Imaš čoveka koji je kažnjen na prethodnoj trci, sada incident, samo 3 poena osvojena, teško. Dobro, upravo to da iskoristimo to što si rekao. Ništa se suštinski nije promenilo, on jednostavno mora svoj pristup malo da promeni na trkama koje slede, da bi, mislim da mora malo agresivnije da bude. Da bi ostao u konkurenciji što je duže moguće. Ne, fascinantno je kako se izgubio potpuno od Katalonije na ovamo. Momak koji kad su se vratili na stazu posle one greške u Holandiji delovalo kao da je to slučajnost. Treći je bio, pa drugi je bio, pa delovalo da je 21. u Kataloniji, pa 16. u Mizanu, pa 4. pa 3. pa 14. pa 13. To je kaznio je samog sebe. Slažem se, šansa i dalje postoji, međutim, ovo je meni test psihološke snage. Baš mi je test psihološke snage. I za Masiju, i za Sasakija, i za Olgada. Pa i naravno Alonso i Onjo. Alonso najmanje čak mislim, ali za Onjo, očekio sam baš lepu trku za Alonso, ali eto, nije se ipak desilo, mada je napredovao polako li sigurno do kiše. I Onjo koji, pogledaj, agresivna jedna vožnja na brzoj stazi, na zahtevnoj stazi, i baš se videlo da kao da je kod kuće ponovo, kao da je to ono što mu je bilo potrebno. Naravno sad, da li može da ponovi dobar rezultat, ne znamo, ali bi bilo lepo vidjeti Onjo. Ja bih volao da bude u igri u Valenciji, jer mislim da bi začinio celu priču i ne mislim da bi išta loše uradio. Prestao je da pravi one greške incidentan, da bude na onaj klasičan način, tako da Onjo nekako kao ljuta papričica, kao vatra koja tu nakon dobro. Ma da, i znaš kako 100 bodova i u igri, tako. Jeste, mnogo je pojena. Imamo mi tu još da vozim. Dobro, deki, što da ti kažem, zadovoljstvo kao i uvek. Tempo je žestok. Tajland je, ljudi, treća trka za redom u 3 kalendarska vikenda. Da, žao nam je što sad ne možemo malo onako konkretnije se bavimo tim prognozama, ali jednostavno vremenske prilike su takve. Baš da, je da, nemoguće. Ne znam, stvarno ne znam šta da uzmemo kao reper pa da izvojimo neke vozače. Kaži ti. Ostaje nam da uživamo u tome, da vidimo, ajde malo možda. Meni da, Japan nekako, da. Mislim da je neki indikator šta bi moglo da se desi i svi kažu da će da pobedi samim tim Som Kjet Chantra u Moto2 klasi. Da, treba i sad, pa nešto nije. Da. Ipak smo na njegovoj stazi. Ajde da vidim, ja se tako se plašim. Som Kjet, mislim da će da ga opet ponesu emocije. Voleo bih, evo iskreno, voleo bih da vidim Som Kjeta kako slavi. Mislim da bi tribine bile tako radosne da bi to bilo fenomenalno i volio bih da bude dobro, suvo. To je generalni suština. Pa naravno. Na kraju krajeva svega toga. Pa naravno. Znaš zašto bih volio da bude suvo? Da budu pune zabav. Tribine. Da, i da bude zabavno. Da. Samo to. Jednostavno mislim da buriram po suvom može da bude mnogo zanimljiviji. Ali opet, eto, treba malo. Mislim, u principu, stvarno za te neke destinacije ono, i nemoguća misija pronaći neke termine da si potpuno siguran da će da budu dobri vremenski uslovi, ali treba bar možda malo nekako se smanji ta verovatnoća, ali znam da je stvarno teško, posebno s ovim brojem trka, da se sve to uklopi, da bude kako treba, ali eto, ostajem da se nadamo da je prognoza pogrešna, da ćemo imati suv asfalt. Ajde da se nadamo. Stvarno, sad nam već kreće taj rasplet u svim kategorijama i kad bi imali neke, da ne kažem sad idealne uslove, ali neke kvalitetne uslove, znam da bismo imali dobre trke. Tako da, eto, navijamo za to. I za druđanje, eto, i za taj gastrošor. Ako su više rano, uklapat ćemo sa Formulom 1, tako da gledamo neku reprizu. Pitanja ovdje ima dosta. Šta je pitanje? Čekaj, samo ja. Pitanje šta će biti sa Diđom naredne godine po vašem mišljenju. Ja mislim, inače Zarko, to smo zaboravili da spomenemo, Zarko je rekao da je razgovarao sa Repsol Hondom o potencijalnom prelasku u fabrički tim,
ali da mu se nije dopalo što nisu bili 100% sigurni, nego su bili u nedoumici da li da ga angažuju ili ne. I to mu se prosto nije dopalo i čak i Lučić Kinelo dozvolio da se obaviti razgovor. Dobio je pitanje šta tu Repsol Honda od HRC-a. Dakle, pa ti si to već davno si pričao, mislim, problem LCR-a što očigledno se oni više ne pitaju oko angažovanja vozača. Da. To je onako baš ovaj šteta. Tako da i tu nema priča o nekim nezavisnim timovima. Pa nema. Oni su baš progutani. On ih je Honda pojela i to je to. Pola tima vam je ofarbano u boje naftne kompanije koje dolaze iz Japana. Demitsu Honda i Castrol s druge strane koji je u rukama Aleksa Rinsa ili koja je već tada najvažnija boja koja treba pa ne, se pojavi. Pa ne samo to, nego ti imaš mašine koje se koriste za testiranje. Jednostavno, znači svoj takmičarski plan nisam siguran koliko možeš da ostvariš, a opet s druge strane, upravo zbog tih sponzora koje si naveo, nisi ti nešto ni slobodan da praviš neke svoje budžete i neke ambicije da imaš i tako dalje, tako dalje, tako da. Ali dobro, LCR je prihvatio to i nažalost, i to je to. Tako da. Tako je. Evo, pitanje je da li se nekad vozila trka po snegu u Moto Grand Prix. Ja mislim da je Henk Kulemans pokazivao fotografije iz Švedske, ali nije voženo po snegu, nego tipa bilo je hladno i sneg je padao negde oko linije, ali nisam siguran da iko ikad vozio po snegu, proverit ćemo, zaista ne znam, ali znam da nam je Henk pokazao staze, inače koje je ulica, zapravo imate put magistralni, šume, i to ne šuma, ljudi gusta šuma, dakle drvored otprilike tu pored staze i tu se vozi, to je nekada tako funkcionisalo. Inače, za Diđu, pa ja mislim da je Zarko otišao, zato sam i počeo priču Zarku u Repsol, da bi Diđa već bio u Lučiće Kinelo Racingu. Italijan kod italijanskog šefa ekipe, u ekipi koja je registrovana u Monte Carlo, ne pitajte zašto, i uz podršku Karla Pernata mislim da bi se probio. Ova priča sa Repsol Hondom, nisam siguran da Repsol bi angažovao Fabio Di Gerantonio tako lako. Karlo Pernat da nije u igri, ne bih to ni spominjao, iskreno. Deki, ne znam da se slaže sa mnom. Bez Karla Pernata, da. Ljudi, Fabio Di Gerantonio je momak koji vozi u Moto2 klasi. Tačka. I to je to. Ali Karlo Pernat, kada se uzme pod svoje, tu se stvari otvaraju. E sad, ko još vozi za Karla Pernata? Vozi je Nea Bastianini. On je podmiren za sledeću godinu. Fabrički tim Ducatija. Ko još vozi za Karla Pernata? Toni Arbolino ima ugovor s Mark VDS Racingom, ali verujte, to se lako da rešiti ukoliko bi Repsol Honda rekla, evo, mi hoćemo Toni Arbolina. Ne znam da li bi ga angažovali, ja i dalje... Pa ne, ali evo sad, mislim, ne možemo mi da uđemo u filozofiju japanskih ekipa, definitivno, ali, na primjer, šta će tebi Toni Arbolino u ovom trenutku? Pa ne znam, evo, iskreno. Zaista ne znam. Ne znam šta bi ti promenio suštinski u ekipi. Ali ko menja u ekipi suštinski? Ili bolje možda Štefanu Bradu da daš celu godinu? Evo, vozi, testiraj, besumučno testiraj. To nam nije palo na pamet. Staviš Bradla kao fabričkog vozača. Imaš Joana Mira kao svetskog šampiona, on ti je vozač broj 1, Bradla promovišeš u tim i kažeš da, ali pod uslovom da testiraš. I svaka trka, svaki sprint pa, da, je test. Šta je Bradl do sad pokazao da bi zaslužio tu poziciju? Pa ne mnogo toga. Ne, zaista ne, ali ko zaslužuje, a opet može da ti pomogne. Ko je taj vozač? Zarko je dobar izbor, da. Ali ko dolazi u Repsol Honda? Ja se ne šalim kad kažem da bih ja angažovao Rebija Garnera, ali dobro. Inače, ko bi tu još mogao da upadne? Pa Dani Pedrosa ti je najbolje rešenje zapravo. Dani, hoćemo. Pa da, ne znam, ali ono, sad ne znamo i ono, imali smo tu priču koja sad evo ponovo je malo onako utihnula, taj Miguel Oliveira. On deluje kao najbolje rešenje. Kao neki čovjek koji je to bio svedok tog nekog razvojnog perioda KTM-a i malo možda ima sad neka saznanja vezana za Aprilio. Ako se to uopšte tako gleda, znači to samo naše pretpostavke, ali eto. Dolazi sa Iberijskog poluostrva. Da, i onda njegov odlazak iz RNF-a bi Digi možda otvorilo priču da bude tamo, ipak je to Aprilije, ipak je on Italijan. Tako da,
Ne znam, ja sam stvarno mislio da, da će Markezovom ovaj, odlukom da se to sve onako rasplete i da ovaj, da sve legne na svoje mesto, ali meni nekako deluje kao da ni oni nisu svesni koliko će brzo doći sledeće sezone. Inače, evo je komentar. Janone u Hondi. Đorđe Janone je potpisao za Ducati u Superbajku. Tako da njegovu karijeru je već spasao Ducati. Naredne godine ćemo gledati u svetskom šampionatu u Superbajku, ali ne, mislim da daleko ni one bi mogli pomoći. Daleko je on od ove generacije Moto Grand Prix što se tiče motocikala, tako da... Slušaj predlog, Miha Steks, Alvaro Bautista. Šta, na Hondi? Da, ne, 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 dobro, ne, ne, znam da neće, ali ti znaš mene, voli me. Pa dobro, da, okej, okay, ali... Prezident. Zašto Alvaro Bautista? Zašto? Šta je razlog? Pa ne, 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 okej, okay, šampionski vožnje, sve okej. Okay, okay. Ali znate šta je problem? Superbike mašina i Moto Grand Prix mašina neuporedive su. Bukvalno su neuporedive. Oni da su mudri da odu da plate bukvalno, mada šta će to njemu? Da Quartararov ugovor da plate i kažu Fabio, dođi. Pa pitanje koliko se u Hondi uopšte bave marketingom. Da li, šta bi, da li bi on mogao u celoj toj priči da izdrži? Dobro. Inače, pitanje je bilo, čekaj, te je bilo, da, crnogorski Jedi, mislite li da bi Ondžu u budućnosti mogao da bude u Moto Grand Prix-u? Naravno, ukoliko nastavi da napreduje i smanji broj grešaka. Nekako me potiče na Beštiju. I kad će Zoom? Uskoro. Kad smo izdali knjigu, sad će sve da se dođe na svoje. Ali ne šalim se, stvarno. Stižu padavani. Ja mislim da će stići, da može da stigne do Moto Grand Prix. Može, zašto ne? Ondžu je ljudi... Postane zbog konstitucije. Tako je. I konstituciji drugo, može da bude projekat. On može zaista da bude turski projekat. I to ne nužno na nivou nacije, koliko na nivou prosto Kerana Sofoglua i celog njegovog management tima. Dakle, nemojte podceniti tu celu priču. Kerana Sofoglu je ko Valentino Rossi, ko turski Valentino Rossi, bukvalno on je ljudi legenda u Turskoj. Ja ne znam da li možete da pojmite... Tu bi ti recimo bila onako, što se tiče te cele snage koju njegova popularnost nosi vezana za Tursku, on je recimo za gaz, bez ikakvih problema može da bude vozač. I otvara ti mnogi stvari. Bez ikakvih problema. I isto vremeno ti postaje ambasador, brand ambasador, predstavlja tvoju ekipu, predstavlja tvoju robnu marku. Drugo, verujte, on je u Red Bullu, ne slučajno. Red Bull ima i tekako zna šta treba da učini. Konačno, za Toprak Razgatlioglu, zašto nije mogao da testira Monster Yamahu? Pa zato što je Red Bullov sportista. Tako da imate jednu ozbiljnu situaciju po pitanju tih korporativnih sponzorstva koja nisu mala, naprotiv. I ja mislim, ovo što je Deki rekao, i konstitucija, brzina svakako mora da se izgradi. Ako bude uspešan u Moto2 klasi, otvorit će se vrata. I otvorit će mu se vrlo rado vrata. I on je dečko odličan vozač. Da li može da postane šampion sveta? Može. Bio je šampion, ne zaboravite, Kupa talenata Azije. Najbolji je u porodici. On je uspeo tamo gde Džan nije uspeo. I to nije mala stvar. A Džan je izgledao kao talentovani, kao brži vozač. Ali Džan je negde potonuo u celoj ovoj priči. I to je to. Deniz je izdržao. Tako da verujem da može da stigne do motu. Da će stići zapravo, ne da može. Inače, pitanje Debanđa kaže, da li bi Stoner mogao u Hondi da bude ono što je Lauda bio u Mercedesu? Mislim pa, da to Deki da, negde... Nije isto uloga, mislim, da, ali to je to savjetnik, da, ali u Moto Grand Prix su potrebi savjetnici vezani za tehnički razvoj. Niki Lauda je bio tu da rešava ovaj, međuljudske odnose, to tako kažem. I dobro, da, u početku naravno da ih usmerava kako treba taj razvoj da krene, ali Lauda se nije konkretno bavio razvojem bolida, nego je organizovao da dođe do razvoja, a kasnije da uspostavite, kad je to sve uznapredovalo, da uspostavite te odnose između vozača da bi Mercedes stigao od toga što je stigao. Casey Stoner bi bio potreban da, što Srke kaže, izveze tri puta po tri kruga i da izbrišu tablu i da krenu od početka. To je osnovna prva uloga. Prva i osnovna uloga i on najviše voli motocikl. Ali to su u principu te uloge koje su potrebne u Moto Grand Prix-u. Nije hteo da se imenuje, ali da ih nazovemo zvezde vodilje, poput Danija Pedrosa u KTM-u.
Ima jedno dobro pitanje, konstatacija crnogorski džede, kaže, očigledno bi s njim mogli s Denizom i u Skandinaviju, i Skandinaviju do cilju videli smo skoro Norvežane koji navijaju, oprostite za njega. Da, majka Džana i Deniza je Norvežanka i imaju oni navijače i u Norveškoj, tako da u pravosti, oni inače govori norveški, tako da jedan i drugi bi mogao da pokriju taj deo tržišta. Zanimljiv kombinacija. Da, inače, Luka pita, zar nije Deniz kup Novajlija osvojio? Nije. A Džan je osvojio kup Novajlija, a Deniz je kup talenat Azije. To je razlika, zato je Džan i mogao da uđe i da pobedi sa 15 godina i 115 dana na velikoj nagradi Valencije, dok je to još bilo dozvoljeno, i da postane i ostane najmlađi vozač svih vremena koji je slavio u trci svetskog šampionata. Inače, Tole 42, ovo je neko provokativno pitanje, deki, da te pitam za Ligu šampiona i Liverpool. Jeste se kvalifikovali ili niste sad? Nemam pojma. Da ćutim, dobro. Igram u Evropu. Igrate Evropu, da, dobro, Tole 42 nije lepo, čeka Tole, ajde što pita, Vlada niste nasmijali, neki je niste nasmijali, nego što mene pod voz gurnoste Tole. U kojoj fabrici vidite Peka 2025? Peka? Zauvek u Ducatiju. Peko se penzioniše u Ducatiju. Ljudi, jedini način da Peko ode iz Ducatija je da Ferrari uđe u Moto Grand Prix. Bukvalno, verujte, to ne postoji, nema. On je tamo zauvek. On je doneo posle 15 godina titulu Ducatiju. Verujte, on je njima kao dete sada. Oni ga obožavaju. I to ne na nivou samo šampiona, na nivou deteta jednog kojim je osnove ostvarilo. Zamislite da ste vi osoba koja 10 godina radi na nečemu i čeka. I onda vam dođe neki klinac koji je 20-30 godina mlađi od vas i osvoji titulu. Pa, šta posle toga? To ćeš veću platu. Ma evo, ima Čikaudi, izvinjam se, ima veću platu, može veća plata. Hoćeš motocikl? Ma nema problema. Hoćeš ovo? Evo ti. Ako osvoji drugu titulu, ili čak treću, ljudi, dobit će halu, zvaće se Banjajina hala, u Bolonji. Tako da, uopšte nemojte da brinete, to on ostaje tamo bukvalno zaovek. To je jedini čovjek koji će da odbije Repsol Honda, ako ikada bude konkurentno ponovo. A verujem da hoće. Jusu Džanović kaže, Honda je potrebno da ukrade neki satelitski tim iz odreda Ducatija, a u ovoj situaciji jako teško. E, to sad, tu sad postoji problemi. Tu dolazi sad situacija koja, koga da otmu? Valentina Rosija. A neće da mu daju njegov motocikl. A teško. Koga da otmu? Gresini. Što da se Gresini sada prebacuje u Hondu? S Ducatim ima sve što mu treba. Koji sad tim bi pristao? Znaš ko bi možda pristao? RNF, ali to nije KTM, to je Aprilia. To nije Ducati. Ne vidim da mogu da otmu Ducatijev tim. Prosto ne vidim da mogu. Ili Rossi da im kaže, važi, daj Hondu. Koju? Onu moju, što mi ne date Nastro Azzurro, bukvalno. Minotaur 11. Da li se više sviđa format sa sprint trkama ili stari format MotoGP-a? To je Deki lepo rekao. Kada bismo znali da neće biti povreda, to je, ne samo to, da ne troši toliko vozače. Trošenje vozače. To je problem. Nije pitanje šta nam se više sviđa. Naravno da je sprint fenomenalan. Ja sam oduševljen nekim sprint trkama, ali ja moram priznati da pa, evo, format... Da prebacimo tu drugu formu. Da li bi karijera Valentina Rosija trajala ovoliko da je vozio sprint trke? Mislim da odgovor nema šanse. Iskreno. Mislim da odgovor nema šanse. I mislim da ćemo doći do situacije koja mi se sad stvorila u glavi, upravo si mi je vizualizovao, to je koliko će brže ljudi odlaziti u penziju, jer će reći ljudi, ne mogu više ovoliko. Da, to mi nije palo na pamet. Hvala. Sezone, to jest među sezone bez odmora. To je 5-6 sezona i to je to. Da, Danijas brine da će Vegas biti cirkus. Vegas će sigurno biti cirkus, to što nemojte da brinete. Vegas priprema specijalnu ceremoniju otvaranja trke za veliku nagradu Las Vegasa. Vole bih da vidite Dekijevo lice u ovom trenutku, ali ga Vlada ne znam zašto krije neprekidno svog Liverpoolovca, ali da vidite tu grimasu koju je složio, bit će garantujem ovom cirkus. E sad, šta će izroniti iz tog cirkusa u samoj trci, nemam pojma. Nemam problem da bude cirkus ako trka zaista bude dobra.
sad da li će biti, svako će biti bolje od Bernijevih trka u Las Vegasu po parkingu Caesars Palace hotela, to je kazina. Bukvalno su se na parkingu trkali 80-ih godine. Sam Berni mogao da proda priču. Trka u Las Vegasu gde je na parkingu Las Vegas, Caesars Palace. Ne, verovatno, čovjek šta je uspeo da proda. Ali nije što je trka po parkingu, ti kad viš oblik staze, to je kao da tražiš parking. Da, bukvalno tražiš parking, da, tako su ga napravili. Ne, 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 verovatno. A odlučuje se titula šampiona sveta. Ne jednom, dva put. Da. Potpuno suluda trka. Tako da je Las Vegas uvek bio cirkus. Uopšte nemojte da brinete o tome. To mi je zagarantovano. Mugello Arrabbiata, pitanje za obojicu. Mark Marquez, koliki broj pobjeda sledeće godine sa sprintom? Od 0 do 5. 5 do 10 ili 10 plus pobjeda. Zajedno sa sprintom. Zajedno sa sprintom. Dakle, imat ćemo 44 ili 46 trka? Pa 22 trke. Da, 44, da. Dakle. Ako su dobro, sa sprintom, 22. Da, da. 44 pokušaja da se pobedi. Koliko će? 8. Znači od 5 do 10. Da, od 5 do 10, da. Da. To je tačan odgovor, od 5 do 10. Da. Future Graciano Rossi, samo da vas mogu pozdravim, hvala. Ko će biti Adrian Newey za Honda? Njima to treba posle sve lako, a odlučni su u tom potezu, inače ne bi kontaktirali Dalinju. Pa koliko još ima Dalinja, to je problem. Koga da dovedete? Da. Ognjer inače pita, ne znam, nemam odgovor na ovo pitanje, zaista nemam. Pa nemam, evo ti kad pogledaš i KTM i April, nije tu ni jedno inženjersko ime isplivalo da kažeš da je postojao nekako poseban neki vođa projekta koji je usmerio tu čitavu priču, niti te ekipe apostrofiraju nekog posebno, tako da očigledno da je to taj neki sledeći korak u evoluciji Moto Grand Prix-a da se pojave tako neki ljudi poput Adriana Newey-a, Johna Barnarda ili tako Colina Chapmana, znači inženjera koji su pomerali granice u Formuli 1 i pravili evolucije i revolucije. I naravno da imaš neke posebne osobe kao Adrian Newey koji traje decenijama i kroz razne generacije formule i pravila i tako dalje, tako dalje. Tako da nije to baš tako jednostavno da se stvori novi Adrian Newey, a kad pogledamo razvojni put Gigi Dalinho, on je u principu praktično kroz svoju karijeru išao do jednog proizvoda koji je takmičarski uspešan. A Adrian Newey je nekoliko puta kretao praktično iz početka i pravio uspešne trkačke automobile, da. Što nisam baš siguran da je neko u istoriji radio na taj način. I kad uzmeš i to Colina Chapmana, on je jednu formu pretvarao u nešto novo. 72-ku, 79-ku i tako dalje, tako dalje. Jeste. Ali to je u principu bila nekako ista priča sa nekim inovacijama. Adrian Newey je onako prilično neke stvari radio praktično iz početka. Jedinstveni. To je moje mišljenje. Bukvalno, baš je jedinstven. Inače, da, evo je Fušar Gaćano Rossi, znači opet neki Nemac prebegnu Japan. Pa da, to smo rekli, to je neki rekao, ukradite brzinu, formula je ukradite brzinu. A onda ćete da vladate još 50-60 godina. Jer Japan kulturološki mnogo je zatvorenija, mnogo je teže tamo napraviti revoluciju, zato što je sistem tako postavljen da vi nadređenog morate da slušate i tu je teško praviti te iskorake gde ti si buntovnik koji jednom uspeo. Tamo i buntovnik isplaniran praktično. Ništa to nije loše, samo konstatujemo, ali treba vam onda neko ko drugačije razmišlja. I onda kad se otvori taj pogled na svet, gde Japan to može da podigne evolutivno, to je ono što smo videli u prethodnih 60 godina u motociklizmu. Inače, kaže Stefan Živić, kaže kada će neko priznati na glas da je Mark Marquez posle 2020. godine polovan vozač, da pola oka, pola ruke, pola šake i tako dalje, da je Honda zbog njega tu gde jeste i po uspesima i po neuspesima. Oni, Pol Espargaro, pevaju Labudovu pesmu.
Evo, Stefane, zašto se ja ne slažem s time argumentovano. Mark Marquez je pobedio tri puta, tako, kako kažete, polovan 2021. godine. Tri puta, samo da se podsjetimo. I to dominantno je pobedio na stazi u Koti, dakle, bez ikakvih problema. Pobedio u Mizanu i pobedio u Sachsenringu, takođe potpuno dominantno. 2022. nije ni jednom pobedio, činjenica, imao je i onu četvrtu operaciju. Kada govorimo o razvoju Honde, zašto se ne slažem? Zapravo, tu Hondu nije on razvijao. To je ono što se zaboravlja. Ovo je sve suprotno onoj Hondi koju on ostavi iza sebe i hvalili su se i Pol Espargaro, koga spominjete, i Takaki Nakagami, i Alex Marquez, da su oni promenili Hondu i da ona više nije stabilna na prednjem kraju, već na zadnjem kraju. Vidim dokle je to dovelo Hondu da toj situaciji. Ali čak ni to nije jedina stvar koja se desila. Aerodinamiku uopšte nisu razumeli, još uvek i ne razumeju, elektroniku ne razumeju, napredna oslanjanja koje mi vidimo ne razumeju i sve to zajedno dovelo do toga da je Honda takva kakva jeste. Kada pogledate, Mark Marquez sledeće godine će upravo dobiti priliku da pokaže da li je takav kako ga opisujete. Mi svakako tako nećemo opisati jednog čoveka ni vozača. Razumem i vaše pretpostavljene navijačke strasti, ali ja samo eto argumentom kažem zašto se ne slažem sa tim. Prosto i ove godine smo videli nekoliko navrata da brzina postoji. Sad, da li će zaista onda odjednom na Ducatiju procveta? Ljudi, to je ta prelepa misterija 2024. godine. Ja sam izdao moje mišljenje, verujem da će imati 8 pobjeda kombinovano sa sprintom, ne da će se vratiti u onu staru formu gde je imao po 10, 11, 12 pobjeda u sezoni u nedeljnim trkama, ali u kombinaciji sa sprintom verujem da može da dođe do toga. Tako da, eto, to je neko, to je moje viđenje stvari. Inače, Debanđa pita kako Adrian oživljava karijeru kada je momak 2004. godište, dečko tek počinje karijeru, ne moramo sve da gledamo Pedro Acosti. U pravu ste, do nekle, ali da Leopard Racing i Miodrag Kotur Adrianu Fernandezu nisu dali priliku. Za 2 do 3 godine niko se ne bi sećao Adriana Fernandeza. I to je ono što Deki govori upravo, da on deluje kao kolateralna šteta sukoba između Raula Fernandeza, njegovog rođenog brata, i KTM-a. Raul je prošle godine vozio za Tech 3 ekipu, potpuno nezadovoljen i od jednostavno deteta koje svi žele do problematičnog deteta, otpušten iz KTM-a, čak nije otpušten, istekao ugovor, niko nije hteo da nastavi tu saradnju. Adrian Fernandez, nema dokaze za to, deluje kao da je izbačen iz KTM krugova, jer ni jedan KTM-ov tim mu nije ponudio ugovor. Uopšte nije bio loš vozač. Dakle, KTM su KTM, GasGas, CF Moto i Husqvarna. Šta ostaje u Moto3 klasi? Ostaje Honda. Ko je jedini tim koji je tim koji ima konkurentnu Hondu? Leopard Racing. Zato vam i kažemo, stojimo pri rečima, oživljava svoju karijeru. Jer, samo zamislite sledeće, nevažno, može da ima i 17 godina. Ako niko neće da vas angažuje, vaša karijera je završena. Već tada, samo što još nije vremena dovoljno prošlo da kažemo završena karijera. Ali budite sigurni da Kotur nije povukao ovaj potez. Nema gde, šta će da ide u Snipers, eventualno u Snipers ekipu na Hondu, ali tamo za njega nije bilo mesta. Prosto nema te kontakte. Za Italijane je više otvorena ta cela ekipa nego ne, ali evo, Leopard Racing je prilično međunarodni tim koji želi brze vozače. I Adrian Fernandez se našao na pravo mesto u pravo vreme i da, oživio je karijeru. Da li bi možda mogao kroz Moto2 klasu, evropski šampionat i nešto slično? Moguće, ali opet, treba vam neka podrška. A Leopard Racing je ogromna podrška. I zato mi duboko verujemo da ovo oživljavanje karijere. Evo, samo pomislite sledeće. Da li ste pre 4 nedelje razmišljali da će Adrian Fernandez da bude potencijalni vozač dana u Australiji? On, dečko, nije imao angažman pre 4 nedelje. Da, ima 19 godina, ali verujte, to je kao dobar sportista, fudbaler. Ostane bez ugovora, završi u nekoj ekipi gdje ga niko, ili ligi gdje ga više niko ne vidi. I onda one čuvene priče, znaš, njega, on je igrao jednu sezonu, ne znam gde, mogao je da bude najveći svih vremena, ali je završio kao legenda lokalnog kluba. Nemam ništa protiv lokalnih klubova, ali ovde pričamo o svetskom šampionatu. Eto, čisto da znate zašto to tako vidimo. Šta mislite o odlasku Sasaki u Moto2 i deljenju garaže sa Gonzalesom? To je zanimljiva ekipa. Nema nešto tu što bih ja dodao. Gonzales će biti iskusniji, tako da pitanje za Manuela Gonzalesa, šta će onda radi? Jer ne može više da se zadovolji 2024. bio sam peti sam na trkama. Pa okej, okay, to znači da si ti odličan vozač broj 2, koji skuplja bodove, deki ispreme ukoliko grešim.
ti si vozač broj 2, ti si petoplasirani, a onda tražimo nekog šampiona. Tako da je ovo, to je godina testa za Gonzalesa. Jer ako Gonzales sledeće godine ne bude otišao na pobedničko postolje, pobedu, Sasaki, ukoliko je takav kakav mi mislimo da jeste, nismo pričali o ome, ali mislim da delim mišljenje, Sasaki preuzima ulogu vozača broj 1. I to je to. Tako da je to baš ozbiljan onako test. Ali dobro su pitanja, sviđa mi se, baš onako možemo da pričamo o nekim dobrim stvarima. E, Marko pita, kupio sam karte za F1 iduće godine pre 2 meseca i ne dobijam nikakve e-mailove, ne znam da li bi trebao, karte su za 2024. Marko, jeste dobili potvrdu o kupovini? Samo je to bitno, da ste dobili, da ste kupili e-mail potvrde. Neki PDF ili nešto. Da, da. Samo je to bitno, neće vam se javiti još ne znam koliko meseci. Dakle, tek će da dođe nova prodaja karata, ali uglavnom, sad ne znam tačno kada će vam stići potvrdu, ali prvu potvrdu o kupovini, makar račun, neki invoice, to morate da imate. Ako nemate, odmah pišite podršci sajtu na kojem ste to kupili, ne znam gde ste kupili, tako da proverite da vam pišu. U suprotnom, budite strpljivi, sve će to biti ok. Miha Steks, Kazahstan se vozi sledećeg godina, šta mislite šta će biti tamo? A još jedna nova staza i prazne tribine, nažalost, verovatno. Ali isplativo. Makar dorni. Mislim, da. Jednostavno. Ko će biti Omahi VR46? E, ne znam ko će sada biti trenutno. Nisam, moram priznati, uspio da ispratim. Da, zaista. Mišljenje o kombinaciji Quartararo Costa u fabričkoj Aprili. Fantastično. Da, to bi bilo zaista spektakularno. Znam si ja Costa i Quartararo u istom timu na Aprili. Imamo osmeh na licu. To je sve što ću vam reći. Debanđa, šta kaže za Silvan Vintoli. Silvan, ako je Vintoli, onda čekaj. Ne znam, onda smo svi, ali ajde da poslušat ćemo. Pa moramo njega da pitamo. Tako je. To je jedino relevantno. Ja mislim da je to neki jedini put napred. Da. Ognjen pita da li Acosta mora da ode iz KTM-a. Pa ne mora. Znate šta? Šta ako na gas-gasu postigne neke nevjerojatne rezultate? Pa onda oslobodit će se pa prostor. Njemu je ključno da odmah na gas-gasu postiže neke relevantne rezultate. Da. On bukvalno od prve trke ne sme da bude prosek. E, ali to je i Ognjen da se nadovezuje. Da li vas brine što KTM ne koristi vanserijski vozače? Nas ne brine, nama je žao, ali bi trebalo da brine KTM, verujte. Ali vi ste savršeno pitanje postavili, slažemo se, smijemo se, jer to je upravo ono što stalno govorimo. Brad Binder može ovoliko. Ovo je, to je to, to je to. Jack Miller, to je to. Augusto Fernandez, ajde vidimo. I ti ne menjaš ništa. Ti ne menjaš ništa. Ne, u KTM, mislim u fabričku. Suštinski ne menjaš ništa. Nego si u fazonu, ok. I onda imaš Pedro Acosta, potencijalno generacijski talent, i ti mu kažeš, sačekaj. I sad, ako on bude spektakularan, ne znam, KTM će mu osloboditi prostor, ali da li će on reći... A zašto mu odmah ne osloboditi prostor? Pa to je pitanje. To je poenta priča. Zašto ne stanu iza svog čoveka maksimalno? Ja mislim da čak oni ne umeju da stanu na taj način. Ja mislim da oni imaju taj moment, ti dobiješ 40%, ti dobiješ 20%, ti 20%, ti 20%. I Brad Binder dobija više, ali nema tog, stajemo, ti si taj. Makar tako izgleda, ne znam kako razmišljaju. Možda prosto drugačije postavljaju stvari. Enču, nije bitno ko pobeđuje u GP-u, bitno da se gleda dobra trka, trenutno su Ducati previše jaki. E, da, Hara je imala i neki vozači ne dolaze do izražaja, samo se nadam će Yamaha i Honda doći sebi i promeniti nešto. E, ali Hara je imala lep komentar. Kaže, nije kriv Ducati što je ovog Ducati kup. I nije. Ostali nisu uspeli da ih sustignu. Okej. Okay. Ali nešto mnogo lepo rekla. Ducati nam i dalje pruža zabavu uprkos možda samom sebi, jer dovodi i Morbidelija u pramak. Pazi, a Morbidelija nije jednostavna ličnost, nije on baš čovjek koji se onako povine korporativnim naredbama. On je čovjek koji fura neki svoj film, neku svoju priču i nama to prija. Mi zašto volimo Frenki? Znate zašto volimo Frenki? Ličnost je. Ljudi, autentična ličnost. Zašto volimo Zarka? Nije ispao iz jednog kalupa. Možda ispao iz kalupa, opa, Kroksa. Dakle, ljudi, to je neki svoj čovek. Enea Bastianini, svoj čovek. Martin je svoj čovek. To su ličnosti, to čini sport tako uzbudljivim. I onda vam ubace Franka Morbidelija koji je takav kakav je. E, a možda moraš da budeš zaista chill, cool and relaxed da bi bio drugi vozač pramaka. Jer od jednog od najopuštenijih dolazi drugi najopušteniji vozač.
A to je divno. I ono što lepo Hara kaže, poštoju Marka Markeza u svoje redove. Ducati ne mora to da radi. Ducati, Deki odmahuje glavom, ali mislim da svi mi trljamo ruke, jer kajde vidimo šta će da bude. Šta će da se desi. Jer evo, to su ta pitanja. Lepo je, jeste možda formulisano malo grublje nego što meni prija, ali to nije kritika Stefane vama, nego samo kažem, ne bih tako opisivao, pogotovo ne tako velikog šampiona, ali nijednog čoveka, prosto, jednostavno, hajmo da budemo malo, mada, vaše pravo da budete i grublje, kako god, ali pojenta je da je Ducati mogao da nam ne da taj odgovor. A mi ćemo sad dobiti odgovor. Evo, Mark Marquez ima GP23. I on je sam rekao, pitao je ga da li ima osjećaj žal. Nesigurnost, kaže, osjećaću nesigurnost dok ne sednem na Ducati. Ja želim da vidim taj test u Valenciji u utorak 28. novembra. Ognjen Radivojević, da li vas brine presedan zelenoj površini kada kažu ako dovoljno ispred drugog vozača ne, ako je dovoljno ispred drugog vozača nećemo kazniti. Brinu nas presedani. To jest ne presedani, nego nedoslednosti, to je problem. To što oni tako sad je kažu, to ne znači ništa, to je problem. Tako je. Ja se samo plašim ne dođu do situacije dve, dovoljno je dve da budu različite, pa da razmišljamo da li je trebalo da bude ovako ili onako. To je problem. Da, inače, slušao Milutinov komentar, dobro, to je kao kada bi RB sada doveo Hamiltona, ovo što su radili u Ducatiju. Bukvalno, Red Bull sad kaže, imamo još dva Red Bulla. Luise, evo ti jedan Red Bull. Sad Max da kaže, aha, molim, šta? Zašto? Ne, da je Alfa Tauri, da je... da je, ali da ima da koristi Red Bullove šasije iz cijela Red Bulla. Da, samo da je drugačije oformen. Tako je, tako da. Oformen. I kažu, evo... To, u stvari, ovogodišnji Red Bull je sledeće godine u Alfa Tauriju. Da. A razvoj novog nije baš kako treba i sad Hamilton sedne u Maxovo ovogodišnji bolid. I Max kaže mu sve u redu. Da, sve u redu, nema veze. Da, Francesco, da. A Max kaže, da, baš želim da vidim velikog šampiona da. U našem, ne plašim se. Nije pitan, ja bih rekao, ček, ljudi, šta radite? Pa ko šta smo radili sve ove godine. Da, to smo nešto smo ostavili za kraj. Dakle, ja samo želim da vidim Fabio na konkurentnom motociklu. I niste jedini. Niste jedini. Alex Hara M, nešto, komentar, Srki učio, rekao da stvari, rekao da imaju vozače akademije, da nisu još uvijek spremni, da imaju 12-13 godina. To vam znači još 5 godina čekanja dok ne budu dobili dozvolu da voze u Moto Grand Prix. Jer sada je, morate biti punoletni za Moto 3, za Moto 2 i za Moto Grand Prix. Inače, ništa, mislim, oni ne žele da kažu sajt za prodanje karta, a nisu oni bezvoljni, nego ne žele da te prevare. Sad nisam pohvatao. Slavko Krstić, Lazaru Milovanoviću. Da, mislim, možeš naći sajte koje prodaju karte F1 i MotoGP-a. Pa čujte, ne želimo da reklamiramo nekoga da ne bismo mi bili odgovorni. Da, zašto mi ne spominjemo? Ja ću vam reći, idite na F1.com za karte Formule 1, MotoGP.com, kupite ulaznice. Imate neke, i to nije da nećemo da ih reklamiramo, ali ne znamo, ali moramo konsultujemo advokata kako da vam nešto savjetujemo, ali da ne budemo, da imamo odricanje od odgovornosti, jer to moramo da uradimo, verujte, čudna su vremena. Dakle, Aleksandar Mijatović, Srki, naručio sam knjigu Kimiju pre 7 dana kada stiže. Otišli su paketi, sad, to može da zavisi od pošte, ako vam ne stigne, samo nam pišite, ne krivim poštu, samo kažem, znam da su paketi otišli, svakog dana se šaljemo pakete, samo nam javite ako vam ne stigne, Aleksandre, trebalo bi da stigne. Inače, Boško pita kada će gospodin Kotor da dođe u goste. Pa, nadamo se između dve sezone, nešto smo pričali, nije obećao, ali je rekao da planira da dođe, tako da eto, držimo palče. Stigo nam je Hasan, sad ću, Mio, Hasan pre tebe, da li je moguće, to će da bude prozivka. Ali, neko je pitao još nešto, samo da vidim, kada ću ja u 99 yardi? Kad prođe azijska turneja, ljudi, inače, ne znam kako da stignem sve, jer pazite, 99 yardi je u periodu kada je na programu Formula 1, a kada nije Formula 1, onda imamo noćnu Australiju ili nešto slično tome, tako da samo zato, nije da neću. Hara je nadimak od Harun, muški rod Crke, pa to ne znam da li je, dakle, Harune, okej, okay, izvinjavam se, ne,
ne zamerite. Ta Hara, pa onda, ok, taj Harun, ok, sorry, izvinjam se. Čekaj. Da, Slavko, eto, kad saznamo, pa ćemo da reklamiramo koga god treba. Srki, moraš, da, Sić 58, nemojte da brinete, nismo zaboravili da je juče bila godišnica smrti. Verovatno ćemo se pozdraviti na taj način i nećemo biti previše tužni zato što to je, ljudi, nešto što ne možemo da promenimo, ali želimo da pamtimo ono najlepše po čemu smo i Sića zavolili toliko koliko i jesmo. Dobro, Harune, pamtim, nemojte ništa da brinete, bez brige. Sve smo razumeli. Šta nisam primetio, tagujte me, u Landom smo se bavili. A dobro, evo, popravit ćemo to. Popravit ćemo. Zašto se Leopard ne prebaci u Moto2? Leopard je bio u Moto2 klasi, ali eto, to može da bude pitanje koje možemo da postavimo gospodinu Kotoru kada dođe u, nadamo se, podcast, tako da znate. To će, nadam se, biti u međusezoni, to bi bilo lepo. Ja bih ga prepitao kada ćete u Moto Grand Prix. Ali dobro. Da preuzme Repsol, da dovede to u red i da osvoje. E, to je Adrian Newey, onda dođeš i sa Ferrarim i sa Repsol Hondom, to smo pričali i to je to. Dragi ljudi, treba polako da se odjavljujemo. Inače, za 10 minuta će, kaže Boško, biti 25. oktobar i tačno 8 godina od analogijske trke u Malezi 2015. De sad to, Boško, nemojte. Bomba, Marquez Rossi. Pa svaki dan možeš nešto nađeš. Tako je, tako je. A 8 godina i nije neki jubilej. Ne, aha. Nego, čekaj, pitao je za karte. Ili pitao gde da ih kupi ili da ih je kupio? Sad nisam razumeo. Danas sam nešto sporio, mislim da mi stigu umor roze, to smo juče rekli. Crki, kada dolazi nova tehnička era u MotoGP, već je uveliko stupila. Edin, kada spomenite Super Gajić, šta mislite, da li bi Jonathan Rea uzeo jednu titulu u Moto Grand Prix nekako previše ga diže nebo? Ne, ja mislim da ne bi. Sam je rekao. Da, to su, da, i njegove reči, ali eto, i mi sa strane nekako kada kažemo, prosto ne vidimo tu kompletnost kada je reč o vozaču. Kotor dolazi samo ako tu jagnjetina iz Hercegovine. Pa ništa, da sredimo mi tu jagnjetina. Jel može jagnjetina neka iz Mladenovca? A? Idemo na dane Oplenca. Svadbarski kupus. Pitao je gde može da se kupi za MotoGP. MotoGP.com nek vam bude odmah prva destinacija. Hvala Slavko, nisam uhvatio. Dakle, obavezno idite na motogp.com ili na zvanične sajtove staza. Tu možete da kupite najpouzdanije. Topla preporuka za Moto Grand Prix, nažalost Moto Grand Prix-a i nas, pošto tribine nisu toliko popunjene, onda je karata, ulaznice je mnogo lakše nabaviti, na sreću. E sad, kako nabavljate ulaznice? Ljudi, u pretprodaji. Šta to znači? Kada počne, bukvalno kada počne prva faza prodaje, tipa za Novu godinu, ili za Božić po Gregorijanskom kalendaru, u tom periodu počinje takozvana prva etapa prodaje ulaznica. I tad su najjeftinije. Za koju god stazu, gde god želite da idete, pogledajte da li su tada dostupne. Nisu za sve staze dostupne, morate da pratite, ali Mugello, na primjer, odmah počinje da prodaje. To je stari običaj, misle da Valentino Rossi još uvek vozi. I onda su Mugello vam je uvek bio najskuplji. I onda prva tura prodaje karata, to vam je prva, odmah kupujete za Mugello, na primjer, tako da znate. Imaš pitanje da li ti dobili Tigrići 49-ke za vikend. Čekaj, Vlado, imamo kadar, bitan kadar, to ti kažem, dakle, čekaj, New England dobio Buffalo, znao sam, znači, mi sam pozorom, toliko ih kritikujemo, sad će da dobiju Buffalo, znaš, to je taj NFL moment, znači, mora to da se desi, ali dobro. Srki, može to biti kao Vinales Franco na pola sezone, Millera Costa, samo da bude, ajmo, rotacija. Nije nemoguće, ali dobro. Ali zašto? Ali, što odmah nisu to rešili. Kaže, zna Srki gde se jedu dobro jagnjetine. Ja, nemam pojma o čemu pričate. Znaš, jeste priča u Čileu, kad su rasvodili na specijalitet, dve priče o hrani iz Čilea. Dolaze, poklanjaju nam maline u kutici, kao veliki delikates čileanski, i burazirija koji smo, pošto nam je porodica, delom iz Brankovine,
ja zapravo uzimam i zobam, mali kod mali porazi. Ne, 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 moraš sporiti, to je ovde vrlo skupo, ovo je specijalitet, kao pojedeš malo i zahvali se. I ja pojeo tri maline, kao ovo je super, spustio i rekao, Ivane, jesi im objasnio Brankovina, malinarski kraj, to pusti, a mi malinadu ko klinci u tonama, ne, nisam znao šta ću s malinadom, kao kiselo, može šećer, dete, šta ćeš. I druga stvar jeste, kad su nas vodili specijalno, pošto u Južnoj Americi govedine koliko hoćete, dakle, bifteke, kako god hoćete, odvedu nas na jagnjetinu, znaš, da nam pokažu specijalna klopa samo za nas dvojicu. A mi kao, a mi ništa kulturno, ja hvala, baš super klopa. Mislim se, daj da vas zvedemo ljudi ovdje, vidite kako... Da stavimo na sto. čekaj, moment u Kozarskoj Dubici. Golf četvorka, žice. Na našanje. Tako to ide. Znao da je bilo savršeno. Kaže, Alex, ja u Mladenovcu kupujem za Slavu znasrki iskusanje. Ma slučajno. Ja, to nam se desilo. Ne, došao je drugar iz Amerike i kao, vodite me negdje. Mi kao, pa znaš, Dani Oplinca su sad u toku, ako hoćete odvedemo. I on kaže, pa ajde. Čovjek nije teo kući da ide. Kaže, sedimo ispod šatora velikog, plastični stolovi, sve kako to ide. Jedemo rukama. I on kao nas gleda, kaže, mogu rukama da jedem? Pa mi kao, pa kako, ne znam kako ćeš drugačije da jedem. Kaže, jel mogu ja da dovedem decu ovde? Pa neko, ne znam što te brine, dovedi decu. Elem, idemo dalje, da ne odemo previše u hranu. Samo da odgovorimo za pitanje, Andrew, da, kaže, samo da Marquez ne bude kao Rossi u Ducatiju, mada su mašine nebo i zemlja, a ako Marquez ulegne motor, bit će vrelo u Ducatiju i fabrici. A Fabio sam da dobije motor koji može da parira. Fabio samo da dobije, pretpostavljam. Da, Andrew, to se i mi pitamo. Da li sam video story od Tataja? Nisam video. Da li ima nekih pozitivnih vesti? Nadam se. Carlos, kažem, od kad smo shvatili šta se desilo dečku, a i to me nervira, zato što nigde nema vesti. Dakle, mi smo jedini koji, ne jedini, ali premalo ljudi se bavi time. Čoč koji je uče bio u šampionatu sveta, čekaj da vidim šta story kaže. Sad nisam, koji story? I vidim ovde jedan, bitka se nastavlja. Dakle, kako se spušta niz stepenice, pretpostavljam. Ne znam šta da kažem. Svaka čast za borbenost. Mislim, zaista ne znam šta da... Carlos Tataj, mi mu želimo oporavak. Navijamo za njega. Jednostavno, to je sve što možemo da kažemo. Baš samo navijamo za dečka. Navijamo za dečka. Bukvalno kaže Bosni Golf 4. Nisi tu dobro vidio Bol 2. Ovo je bila modernija verzija. Ovo je bila napređena verzija. Srki, Deki, da li volite DRS? Ajde da to ostavimo za F1, inače ćemo ostati zauvek, ako nije problem. Bio je na traci sa nekim gipsevima. Kažem, navijam, baš navijam da će se dešavati neke stvari. Kaže, Srki, gde su nestali isrčici na YouTube-u kanalu za MotoGP? Na koje sad mislite? Na sport klubu ili ne znam sad... Ajde da vidim, ali mislim da imate još uvek da su tamo. Sad možda je, da ne znam, ja koliko znam još uvek su na kanalu Sport kluba su isvečiti, ali sad ne znam po ugovoru najnovijem šta sve može da se stavlja, ne može da se stavlja. Nemojte me držati za reč, zaista ne znam. Ajde proverit ću. Da, pozdrav svima u studiju, da li postoje moguće da ćete vrst grida sa kvalifikacija za sprint kao F2. Aha, da, to smo juče pričali. Pa, za sad se to nešto spominje samo u kontekstu komentara Carlosa Sainca, ali niko ne priča još o tome. Pitanje jedno, je li će knjigu F1 šampioni moći da se kupi na sajmu? Miloše, lepe vesti. Čekaj, Vlado, mogu da ti pošaljem jedan klip? Šaljem vam klip čisto da znate kakva je situacija trenutna. Dakle, ovo što ćete vidjeti je suva ekskluziva. Mogu bih i da stavim na... Ajde, evo ovo je za vas koji ste večeras sa nama i u ponoć. Dakle, sad ćemo da vidimo. Inače, Pavel, svi prozivaju da će uskoro da jede šolju. Što se tiče Landa Norrisa... Misliš da će da jedeš olju, to je da se tetovira. Kakav je tvoj utisak? Stiže ti na Slack, Vlado. Evo ga. Evo ga. Ubačeno, samo da se uploaduje.
Dakle, evo, stiže, uploadovano, pa eto, možeš da pustiš našem dragom auditorijumu da vidi šta se zbiva. E, može, može. Ne znam kako tebi, deki, meni ovo lepo izgleda. Još nemamo potpuno osmeh na licu, to sad ide u kutije, celofanira se, kutije će imati istu naslovnu kao što i sama knjiga, čisto da znate zašto, pa čisto da bude jasno da ne moramo tu da pravimo neke druge stvari, mada za jednu treću ovu knjigu koja nam stiže bit će zelena kutija i pisat će S-E-N-A. Nekako mislim da je u redu da nastavimo taj niz, deki, šta ti misliš? Brđe je suviše lepo ovo osmislio. To je taj klub, da. To je taj klub, bukvalno. Tako da znate, eto, ajmo jedan like za ovu scenu. A šta kažete? Jel može like? Eto, da znate da je zaista stigla knjiga. Završi smo je. I tada, Srki Deki, nažalost, Karlo Statajić da bude kao Robert Wickens. Pa da, Robert Wickens je baš, ali pazite, Robert Wickens je uspeo da traje i dalje oporavak Roberta Wickensa. Dakle, to su baš teške stvari, ali zato je lepo kada vidite fondaciju, na primjer Wings for Life Red Bulla, koja baš radi na povredama, na lečenju povreda kičmene moždine, kičme, generalno kičmenog stuba, i jednostavno kada pričamo o tim povredama, zaista je humano kako je Red Bull pristupio tome. I nadam se da će uspeti vremenom da se nađe rješenje. Zaista. To je ono što, za što mi navijamo i što bismo volili da se desi. Koga vidimo kao predvodnika u Repsolu, jer im je to kao predsjednika te ekipe, predvodnika te ekipe, ne vidimo nikoga trenutno. To je problem. Kada vama Mark Marquez ne može da bude predvodnik ekipe i kažemo, ok, povreda je, ko predvodi tu ekipu? Kako da dovedete predvodnika ekipe ako smo ušli u tehničku eru u kojoj više vozač ne može da bude toliko presudan faktor? Prosto pogledajte Fabija. Fabio je fantastičan vozač. On čovjek ne može da prevaziđe nedostatke koji su na tehničkom nivou. To je deki upozoravao da će nam se desiti 2020. Sećam se dok smo sedeli ovde kada si pričao, Srki, bojim se da nam dolazi era u kojoj će se desiti ono što se desilo u Formuli 1. Da moraš da imaš paket gume, motocikl, inženjera trkačkog, osoblje koje pruža podršku u cijelom tom timu, sponzore i ne znam nija šta, drugog vozača otprilike, samo što još nismo dobili, i da je to, na taj način se dođe do zapravo uspeha. Dakle, kaže Ivan Vujasinović, polako, stiže sutra, sve to završavamo, nismo danas uspeli, bilo puno posla na sajmu. E, na sajmu je super zabavno, ljudi, dođite da se družimo, imamo i veliki fototapet Lando Norrisa. To je za Paju. I za Has. Da, krene da gricka šolji, tako dalje. Ljudi, tako da navijamo, da navijamo za Tataja svakako, a s vama se polako pozdravljamo, pošto je već prošla ponoć i mislim da je vreme da idem noć. Ali deki nekako brzo prolaze u Moto Grand Prix podcasti, ja nemam pojma šta. Pa dobro, to su ovo kad su ovi vezani vikendi. Samo ide, bum, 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 bum. Odjeva, najava i slože se stvari. Posebno što imaš više trka i onda... Da. To je to. Nadam se da... Debanđa, ne znam da li se Stoner skroz izlečio od sindroma hroničnog umora. To je dobro pitanje. Ne znam da li je to izvodljivo, nije izvodljivo, ali delo je da je u boljem stanju svakako nego što je bio. Sad se umorio od Honda kad je gledao na snimak, tako izgleda. Tako izgledao, ali dobro. Ali pazi, rekao je Honda nije toliko loša, ono što si rekao. Sad, možda u njegovim rukama ne bi bila loša, ali ali vidit ćemo. Dinastija stiže u novembru, to je sledeće nedelje ulazi u štampariju, tako da znate. Ovo je završna faza štampe, a ona prva faza kad krene, pa se to suši, pa se lepi, pa se koriči, pa ide folija, to jest ide omotnica, pa onda ide celofaniranje, tako da znate. A ovog trenutka se, navodno, nadam se da je tako, pakuju kutije, se pakuje knjiga F1 šampioni, tako da znate, stiže uskoro. U to ime, ja bih da vas pozdravim, sada u ime cele ekipe koja je ovde, par stvari, dakle, pre nego što odemo, juče je bio 23. oktobar, sada već prekjuče.
datum koji nam je 2011. oduzeo Marka Simoncellija. Ko se ne sjeća Marka Simoncellija, preporučujem da pogledate prosto trke njegove slavljeničke trenutke iz 250 kubika 2008. godine. Iznenađujući bio šampion na Gileri u momentu kada je Alvaro Bautista bio predvodnik nove generacije, ne čak ni nove generacije, kada je Alvaro Bautista bio novi izabrani. Mark Marquez pre Marka Marqueza osvojio titulu Alvaro 2006. u 125 kubika, to je pandan Moto3 klasi, ili obrnuto, kako god, i toliko je bio dominantan da su svi verovali samo Alvaro Bautista. Otišao 2007. u 250 kubika, borio se sa Jorgeom Lorencom, koji je tada već branio titulu i bio dvostruki šampion. Na kraju te sezone Marko Simoncelli je figurirao povremeno, usput tu i tamo, i odjedno Marko 2008. počinje jedan šampionski niz neverovatnih rezultata, silovitih obračuna sa Alvarom Bautistom i dolazi do toga da postaje šampion sveta. Naredne godine ne uspeva da odbrani titulu, povredio se u predsezoni. Hiroshi Aoyama iskoristio priliku, pobedio i Bautistu i Simoncellija, postao prvak, a Marko prešao u Moto Grand Prix, stigao u Hondu, stigao u ekipu Gresini, kod Fausta Gresinija, u jedan moćan tim, vrlo blizak satelitskoj ekipi. Marko je sedeo na čuvenoj San Carlo Hondi, jedva smo čekali 2012. da ga vidimo na motorima od 1000 kubika, tada su to još bili motocikli od 800 kubika. 2010. nije baš bila najbolja godina za Marka, nije ni 11. tada imao čuveni incident sa Danijem Pedrosom u Lemanu, posle kog je slomio ključnu kost Dani Pedrosa, pa u Mugello odbio da se rukuje sa Markom Simoncellijem. Honda, koja je vršila ogroman pritisak na Marka, od koga se očekivalo da bude novi Valentino Rossi, iako nikad nije bio toliko talentovan kao Valentino Rossi, bio je veoma talentovan. I došli smo do nekog spleta okolnosti koji je kulminirao u Maleziji. U Brnu se popeo te godine prvi put na pobedničko postolje. Ako smem da dodam jedan taj lični moment za Zorana Milutinovića, Coka i mene, intervjuisali smo ga baš u Brnu, jedan ultra harizmatični momak. Zatim je na velikoj nagradi Australije na ostrovu Filip bio na poziciji broj 2. Došli smo u Maleziju i nažalost na početku trke, u momentu kada izgubio kontrolu nad prednjim krajem motocikla pod pritiskom koji je bio ogroman na Marka, da mora bolje, mora više, mora brže i tako dalje. Honda je vršilo baš, pogotovo što je i Nakamoto, ogroman pritisak. Marko nije pustio motocikl, zadržao ga je i nažalost na njega su naleteli ni manje ni više Colin Edwards, kao jedan od možda najdivnijih ljudi koje možete sresti u padoku, i Valentino Rossi, najbolji prijatelj Marka Simoncellija, koji je zapravo inspirisao Valea kasnije da formira Akademiju VR46. Scena koja, ne bih je previše opisivao, ledi se krv u žilama, je dovela do toga da naravno trku otkažemo. Njegov otac koji se pojavio na ogradi u roku od pola minute na skuteru belom, i scena koju želite da zaboravite. Nažalost, izgubili smo Marka. Imalo je to ozbiljne posljedice na ceo svet Moto Grand Prix-a. Rekao sam juče, nije baš da bih uporedio sa gubitkom Ayrtona Sene, pošto je Sena zaista celu planetu zaustavio, ali vrlo blizu toga. Iako nikada nije bio tako uspešan kao Sena ili toliko talentovan, nešto je bilo u Marku posebno, što je dovelo do toga da zaista svi zastanemo. To ozbiljno zastanemo. Inače, Rossi nije se dugo javljao porodici, nije, pretpostavljamo, znao ni šta da priča sa ocem. To je teško palo svima, da je težak period za sve. I nešto što se kasnije pretvorilo zapravo u omaž Marku Simoncelliju kroz ekipu Sić 58. Tako da 58 i dan danas živi. I mi želimo tako da pamtimo Marka Simoncellija. Inspirativna ličnost. Staza u Mizanu se zove po Marku Simoncelliju. Marko nekako ne može biti zaboravljen. Mi ne želimo, odbijamo da ga zaboravimo. I zato često ispominjemo koliko smo emotivno vezani za Sić 58 ekipu. I svaki put kada nešto uspeju, mi imamo osmeh na licu. Da li to Tatsuki Suzuki koji pobeđuje u Mizanu, ili Nicolo Antonelli koji za ekipu pobeđuje na 15-godišnicu zapravo, ako se dobro sećam, bila je 15-godišnica 2018. Markove prve pobjede upravo u Jerezu, tako neki neverovatni momenti, inspirativni. Paolo Simoncelli danas, njegov otac, je jedna očinska figura koja daje priliku nekim mladim vozačima da voze u Moto 3 kategoriji, kasnije odlazi u veće timove, nije prevelika ekipa,
ali Markova fotografija stoji i na kamionu i u pozadini garaže i Marko tako živi zajedno sa svima nama kroz trkanje, kako drugačije. Tako da ne želimo da pamtimo 23. oktobar na taj način, već da kao datum koji treba obeležiti, ali kao neki datum koji nas podseća na zapravo na to zašto smo zavolili Marka Simoncellija, ultra agresivan vozač, kontroverzan veoma, ali na kraju dana je jedan veseo dečak koji nam je prerano oduzet, zaista prerano, sa 24 godine i eto, koristimo priliku samo da ga zapamtimo. Tako da širite ljubav, ljudi, volite se, mazite se, pazite se, budite dobri jedni prema drugima, vozite računa i o sebi i o drugima. Zaista nemamo bolju poruku od te. Tu su nam roze majice i dan danas, ceo oktobar ćemo ih nositi i sledeće nedelje, deki, ja, Paja, kogod, dakle, želimo da skrenemo pažnju upravo na te neke malo nežnije stvari. Devojke, proverite se, podižemo svest o borbi protiv raka dojke. Život, eto, može biti zaista prekratak, ukoliko znamo da nešto možemo da uradimo, konkretno vi, da bude vaš duže, nama samim tim lepši, što da ne, prekontrolišite se ukoliko nešto postoji, odete kod lekara i ukoliko se na vreme detektuje, može da se leči, zato i na to pozivamo, eto, koristim bukvalno uspomenu Marka Simoncellija da kažem, ljudi, život je lep zapravo i treba da uživamo u njemu i mi ne želimo da pamtimo momente palih junaka na način da sad odjednom pričamo o tužnim trenucima. Tužno je samo po sebi. Njegovim roditeljima najtužnije, ali Markova uspomena je tako sačuvana zahvaljujući njegovim roditeljima da mislim da treba da bude samo jedna velika inspiracija. Mnogi vide Marka Becekija u Marko Becekiju, Marka Simoncellija, pa i deo Valentina Rossi i možda je Marko taj neki nosilac savršene kombinacije jednog Marka Simoncellija i jednog Valentina Rossi, ali on je sam svoj, Marko Becekij, samo što eto, da iskoristimo priliku da se setimo. Tako da pamtite Marka po najboljem, pogledajte njegove trke. Ja vam toplo preporučujem, iako tu trku nisu završili ni Bautista, ni Simoncelli, da pogledate Jerez 2007. U 250 kubika. Kakav duel. Kakav duel. A morat ćete da čekate do kraja trke da znate zašto nisu završili trku, da vam ne otkrijem sve. Ali spektakl kakav se pamti. Ja ga pamtim i dan danas. I znam da tog momenta da sam bio frapiran da je Marko Simoncelli čovjek koji se bori protiv Alvara Bautiste tako tada tu u sred Španije, ali to je bio početak njegovog uspona. Eto, neka to bude preporuka. Možemo da počnemo preporučujemo na kraju svakog, ne samo knjigi smo nekad preporučujemo, preporučujemo, gledajte tu i tu trku jer se tad desilo to i to, da u 4-3 formatu sa čudnim zvukom pe, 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 i slično, ali tako treba da pamtite Marka i tako ćemo ga mi pamtiti, a vama se zahvaljujemo i za vreme i za podršku, za sve što radite za nas, to smo zajedno da uživamo u trkama, naravno posebno ćemo pozdraviti naše Patreone i članove na YouTube-u, znači nam vaša podrška, ovaj nezavisni studio, to zvuči tako dobro, Independent Creators, se trudi i bori i tako da znate. Mi smo ovi nezavisni, stvarno. Nismo satelitski. Nismo satelitski, tako da znate. Eto, šaljem vam more ljubavi, budite dobri. Gde je moj osmeh, Dejane, potkonjače u ponoći, ne znam koliko minuta. Izmamili smo jedan. ne znam kada, neko te nasmejao večeras u par navrata. Dobri su bili komentari. Dragi ljudi, Crki nije zatvorio anketu. Banjaja, Martin, 36, 36, Zarko, 6, 22, neko četvrti. Pravi trenutak da je zatvorim. Dakle, imamo Martin Banjaja po 36, opa, neko četvrti i Zarko 5. 5%, to ti znak, broj 5, 5%, pobeđuju drugi put u karijeri. Ovo je bilo izdanje 3, 5, 6, znači, Lab 76. Znači dva puta Mir, jednom Zarko i jednom ko je 21. Franco Morbidelli. Franco Morbidelli, ali dok se setim. Nema veze, ponovo muziku. Muziku daj ponovo, gledamo i Vlada i ja, Dekija. Ne može Mir dva puta da pobedi nikako. Pa što, u sprintu i glavnoj trci. Da, a šta onda Morbidelli i Zarko? To su stvari preostale 4 trke. To su pobednici na preostale 4 trke. Ja sam vam rekao, pobeđuje Joan Zarko. Kome posluša, bit će... Znaš one čuvene?
biće neko ko me poslušao, ništa više od toga. Da li ću biti upravo? Pa saznaćemo svi zajedno. Ej, satnica će biti čudna. A, da li mogu da stignem da saopštim satnicu? Ajde ima. I još jednom će muzika ako treba. DJ voli da pušta set iz početka i iz početka. Brz ću biti, brz ću biti. Ajmo da vidimo, da vidimo, da vidimo. Oktobar, velika nagrada Tajlanda. Da vidimo. Dakle, čitam samo trke u nedelju. 6.00, 7.15, 9.00, Moto 3, Moto 2, Moto Grand Prix, a u subotu, valjda, sprint od 10.00. Ovo je lagano jutarnje druženje. Dragi naši, bio ovo Lab 76 356. Mi vas pozdravimo, sledeći će biti Trip at 7. Ili ti, 1, 2, 3, Vlado, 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 kamera, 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 kamera. Ćao svima!